Sad ne znam jel se čujemo, vidimo. Ako je, valjda sam dobro sve stisla, sama sam, ćao svima. Evo ga. Mnogo sam blizu, a? Da malo odzumiram ili smo ovako okej? Samo mi kažete zvuk i slika, jel okej? Ćao Jovana, ćao Ned. Ivana, Branka, ne znam je li sa nama, bit će odsutan možda kad se vrati, bit će tu. Aj pojačat ću ovdje. Ćao Jovana, ćao Ned. Ćao Dejane. Dobro je ovo, se čuje sve, kod mene bar. Sve super i pozdrav, veliki pozdrav Stanislave i dobrodošao na live, drago mi je da si tu. Marina, pozdrav, Makedonija, veliki. It's Christmas season, jeste, da li da odzumiram ili sam okej ovako? Jovana na poslu sluša, dobro, hvala puno što si sa nama. Ivana Šiljić, ćao Ivana, dobrodošla. Sloba radi, danas radi, nisam u sredini, jel na ovu stranu? Samo da im sad nema predstavu, da sam tamo ili vamo. Taman sam, dobro. Ćao Nikola, dobrodošla. Žaklina, hvala. Hvala Žaklina, dobrodošla. Milica, pozdrav, veliki pozdrav. Nije tu na drugu stranu. Valjda, ne znam, sad ćemo da vidimo. Ćao Dalibore, hvala ti što si došao, veliki pozdrav za tebe i nedostaju i tvoji live-ovi, baš mi je falio da malo čujemo. Anđelka, veliki pozdrav. Vesna, pozdrav. Aj, samo ću malo da odzumiram. Samo malo. Samo da vidim ja, a ne vidi se, jer sam baš kao da držim dnevnik. Evo me, vraćam se ja, kako si Mici, dobro sam. Dalibor kaže ide sutra, ja sam sad vamo iza, samo da vidim gde sam, ne može, to je mnogo. Sad ćemo, ima Micika pozadinu. Evo ga, Jovan, pozdrav Milice Legendice, novovojiteljka, slagalice, dobro veče Jovane, dobrodošli. I samo da možda spusti malo, ali ja mislim da smo ovako okej skroz. Nadica, dobro veče Nadice, tu sam ja samo, evo, podešavam još sliku pošto sam sama. Aha, znači ovako. Dok vas nije bilo, zadnji live je bio pre 2 tedna, baš ste mi nedostajali. Evo sad ćemo, obećala sam ja bila live, ali sam se razbolela, tako da... I još malo. I ja mislim da će ovako biti okej skroz. Sa mnom i sa pozadinom. Evo me, vraćam se, sad ću vam doći u kadar za trenutak. Dobro, evo Jelena Raš, veliki pozdrav Jelena, čujem da imate puno snega u selu kod Čikaga. Meni je žao, onda ste sliku vidjeli od jutra što je bio sneg. Nema, utopio se sve, malo se po travi zadržao i to je to. Malo mi je kosa na juriš. Dalibor ide sutra live, drago mi je, gledat ću. Biću na poslu, u stvari slušat ću, a javit ću se pomalo koliko mogu. I nadam se da je zanimljiva tema neka. Žaklina, kako si? Dobro sam. Žaklina, hvala na pitanju. Dobro sam, bila sam malo bolesna, malo me nešto rame boli, iz čista mira je počelo. Bukvalno iz čista mira sedela sam ovako i ustala je počelo rame da mi boli i to, boga mi sam na tabletama za bolove 2 dana. Veliki pozdrav Jovane, drago mi je da si tu sa nama. Lidija Milanović, veliki pozdrav, dobrodošli. Nadica voli nas gledati, hvala ti puno Nadice, ti si uvek sa nama i drago mi je. Evo iz Zdenka se javlja, ho. Dobrodošli na ovaj super kanal, lepo druženje vam želim. Ja sam tu u pozadini, slušam, ali sam zauzeta pa se neću moći redovno javljati. Like, subscribe, share i bell. Eto, Zdenka je sa nama. Zdenka mi se javila malo pred da neće da sluša, ali da neće baš mnogo učestvovati jer peče kolače za sebe i komšiluk. I za još poneke. Hvala ti Zdenka što si tu i veliki pozdrav za tebe i za Toma. Nikola kaže dugo vas nije bilo, zadnji live je bio pred 2 nedelje. Baš ti mi nedostaje. Hvala puno Nikola. Da, bio je i onda sam obećala će biti u subotu, međutim nos, glava, grlo, oči su mi bile baš katastrofa. Neki video sam i snimila takva. Baš sam bila onako, uhvatilo me nešto ne skroz, ali sve na pola je bilo. Tako da eto. Ja se izvinjavam.
Nisam gledao svaki video zapis, da li ste na kraju kupili kuću? Jesmo, Dene, kupili smo kuću, pričali smo i u prošlom live-u o tome, a detaljni, i u live-u smo i pričali neke detalje, ali ovo je sad kao još malo smo finalizirali i onda ćemo još detaljnije u jednom videu snimiti kako, šta, za koliko para, koji su naši uslovi, to jest ima samo taj jedan uslov koji treba da se ispuni i to ćemo sve ajde detaljnije da ne odajemo sad. Ivana kaže, hello Micika, pošaljem malo snega za Srbiju. Nema Ivana, evo da se nagrebe možda pola kante kod mene u dvorištu i otopilo se. Ali Zdenka kaže, ima dosta, poslaće mi 20 kanti, tako da ću da ti ustupim jednu i prosledit ću. Zdenka se javlja Žaklini, Niko Žar, veliki pozdrav iz Holandije, veliki pozdrav za Holandiju, kako je kod vas, jel ima snega i dobro nam došli na live. Možda spustiš malo na dole. Sad pretpostavljam da je sad okej. Aj pišite je li sad okej, pa ću da vidim. Opet, pozadina je prelepa, drago mi je što ste ozreli. Hvala puno Vesna, hvala vam na željama i hvala za pozadinu. To su mi još neke prošlogodišnje. Imam pa eto. Ali sam dobila i jednu novu koju ću koristiti u jedne specijalne svrhe koju ćete vidjeti u, nadam se, bližoj budućnosti. Nadam se. Nadica nam je poslala neku mačku i nešto, ali ne mogu sada da pročitam, ne znam baš. Aki, pozdrav iz Slovačke, jedan veliki pozdrav za sve. Hvala puno Aki, veliki pozdrav za Slovačku. Kako je vreme kod vas, ili ima snega? Pišite ljudi gde ste i je li ima snega. Evo, Zdenka kaže, pošaljem ti 20 kamiona. Važi Zdenka i ja ću da prosledim jedan onda za Ivanu. Bokanija, pozdrav kraljice, ili ima snega? Pa slabo. Eno, vidjeli ste sliku, ona što je na thumbnailu za ovaj live, to je jutros bilo i nema, već je prestalo i kapi, topi se, nema ništa. Ali recimo Nijagara ima, ovaj grad od nas pola sata što i oni imaju malo više, ali mi nemamo, eto. Nekako nas sve zaobilazi, baš smo na nekoj dobroj poziciji. Bude to i snega, ali uvek manje nego na ostalim mestima. Anđelka, jesi rešila zdravlje što se tiče onog holtera što si nosila, nisam ispratila. Dobro si me podsjetila, nisam ni konkretno ni pričala. Išla sam kod doktora, sve mi je dobro. Holter mi je, u stvari nije mi iščitala holter i ultrazvuk srca. Ne znam kako je to zaboravila. Inače, krvna slika je dobra, ultrazvuk abdomena dobar imam. Nisam ni izguglala još, ali ja to znam. Taj neki bile se na engleskom zove, piše se bile. Ima kao neke cistice, ali ona kaže ima kao više, ali to kao nije za paniku, ništa. I ja znam na desnom bubregu da imam 2-3 ciste i to su vidjeli, ali isto ništa nije alarmantno. Sve ostalo mi je dobro. Ne znam zašto mi nije čitala taj holter i ultrazvuk srca, ali verovatno je dobro čime nisu zvali. Morat ću opet da idem. I 15. decembra, ja kažem, pa dobro, ništa nismo rešili onda. Sad se čekaju šta je specijalista kad beše u martu, ne znam nijak gde mi je onaj uput. I poslala me opet kod nekog specijalista, idem sad 15. decembra, jako su mi brzo zakazali. Zašto je taj specijalista, ja nemam pojma. Eto, to ću da vas obavestim. Zašto? Idem, dobit će sve moje te izveštaje, pa će eto da vidim šta se dešava. Mada mi je generalno, evo, u zadnje vreme dobro. Da mi se možda u poslednjih 20 dana jednom samo desilo da mi ono kao se posle jela malo zavrti u glavi. Inače mi je okej, ali eto, nema pravila, uopšte nema pravila. Pozadina pun pogodak, muzika vrh. Aki pozdravlja Zdenku, Žaklina, nadam se će ti biti dobro, jer tebi kad nešto fali, onda i nama nije lako. Dobro mi je, ma ne volim ja to, ma nisi trebalo ni da idem se zamlačujem, ali ajde. Jovan pozdravlja sve iz Zdenku, domaćici Holy One, da. Gorica Pavlović, ćao Mico, pozdrav iz Kruševca, znaš li nešto o mom Boki, nije mi se javljao, brinem za njega. Gorica, iskreno, nisam se čula sa njim u zadnje vreme, malo smo se porukama dopisivali i vidim jutros da mi je ostavljao komentare na videa, znači da Gorici sigurno je radio i prekovremeno, jer on nema šta sad drugo da radi, on, mislim, nema neki društveni život i nema ni porodicu tu, njemu je sad u cilju da radi i da zaradi, da bi sebi napravio neku pozadinu i neku sigurnost i pretpostavljam da je prihvatao prekovremene sate i da se zbog toga nije javljao, ali evo, obećavam da ću da ga zovem, moram da upišem da ne zaboravim, obećavam da ću da ga zovem i eto, javit ću vam nekako, naći ću vaš komentar
i javit ću vam šta se dešava. Nemojte se sekirati ništa, ništa njemu ne može da fali, bukvalno ništa. Znači, osiguran je sa svih strana, ništa se ne sekirajte. Sigurno da radi i da je prihvatio prekovremeno. Znači, on radi 12 sati smenu, još prekovremeno bar 4 sata ili koliko po zakonu sme da radi, ili neki dan ekstra, on dođe kući i padne. Malo dok pojede nešto, ako se provoza do grada, eto, da malo razgleda i vrati se kući i padne u krevet. Ne sekirajte se ništa, sve je to u redu. Ništa se ne sekirajte, a eto, čuću se s njim i reći ću mu da vam se javi da ne brinete. Danijela Marinković, dobroveče, pozdrav Milice, za tebi i celu tvoju porodicu. Hvala puno, Danijela, i dobrodošla na live. Stanislav kaže, ova Micika nam bila bubana, joj, da, bitno, prošlo, baš je onako na pola bilo, ni tamo ni vamo. Zdenka pozdravlja Akija i Jovana. Lepa ti je pozadina, od čega je? Pa to sam sa Temua još prošle godine naručila. Ne znam da li sam ovu imala u nekom live-u, imala sam drugu jednu, ovo je fina, nije loša. A mislim, ono kao neki materijal, ono standardno neki onaj, ma samo odštampano na njemu, ali lepo izgleda na videu. Ovako uživo ne izgleda kao sad na videu što izgleda, mada sam i neke lampe ovde oko mene ja popalila, kada bude pao mrak da me bolje vidite, tako da vidjet ćemo, eto. Možda zbog tog svetla pa izgledaju ove da svetli, ali uopšte ovako kad ja gledam to ništa nije lepo kao kad se snima. Teja Smajlović, legenda, pozdrav iz Smedereva. Veliki pozdrav. Sremske Mitrovice, znam, šalim se. Batasale, pozdrav Mico i Slobo. Hvala puno, Batasale. Danas sam sama, da, Slobo radi popodne, tako da danas ste samo sa mnom. Niko kaže, nema snega, nije nešto hladno, nema ga Sloba. Nema na poslu, evo, baš sam rekla. Radi popodne danas. I rekao, ajde da se malo družimo, slobodna sam. Pozavršavala po kući neke obaveze i ja rekao, ajde malo stvarno redi, obećala sam prošle nedelje i nismo se videli. U Slovačkoj je bio sneg, ali se otopio. Pa tako kod nas padne i otopi se i to je to. Kod nas još nema snega kao u Beogradu, kaže Žaklina. Smilja kaže, ma koji sneg, pozdrav sa tople Floride, neće vas moći skroz pratiti jer sam sa društvom na bazenu, uživajte. Smiljka, stvarno nije fair, pa kako na bazen pre mene da bude bitniji i lepo vreme. Šalim se, naravno, uživaj i za nas se okupaj malo i družite se lepo, hvala ti što si tu. Jovan kaže, jel to pozdravljanje si htjela na Skalemena? Jao, da, a ja vama nisam, ja sam vratila sve one cevke. One cevke sam ja platila, ja ne znam, možda $100, tako, nešto malo manje. I ja dođem to skupim, pa ko će to rasklapati i sklapati, ali ne znam i zašto mi palo na pamet da ja to pravim. Mislila sam proći ću jeftinije. I ništa, ja ono lepo sve rasklopim, samo one jedne što sam sekla na pola, znači 2 sam u stvari isekla na pola, njih ostavim meni, ovo sve ostalo odnesem i vratim u radnju i odem čak na Amazon koji je kao malo skuplji nego Temu ili nešto drugo i nađem jeftinije stalak i eto tako, bez veze, ali eto, to ja kada uvrtim sebi nešto u glavu, to bude tako, videli ste, eto moje. Nikola kaže, daj Bože zdravlja, nadam se da će uskoro biti bolje, veliki pozdrav svima na čatu, a i vama, draga Micika, nadam se da će uskoro biti video vezan za novu kuću. Bit će kako pričamo, ne možemo da snimamo, još uvek nije naša do februara 16. ako se ispuni taj uslov. Ja mislim da je 16. ili 19. nisam sigurna. Kad se ispuni taj uslov, idemo u kuću, snimamo i onda ćete vidjeti šta smo uzeli i šta planiramo. Boka kaže, kako rakuni dolaze kad je sneg? Ja mislim da oni sad spavaju svi. Još malo se nađe po neku vevericu da vidimo i zeca, ali rakune nisam videla, ja mislim da oni sad svi spavaju. Znam da su oni oposumih što su bili mršavi, sad su se natovili i sad se oni iskopali su rupe i spavaju negdje, tako da ih neće, ja mislim da ih neće biti zimus. Nisam sigurna, ajde ne slažem, ali ih nisam videla. Ivana pozdravlja Zdenku, Max Payne, dobrodošao na live, drago mi je da si tu, hvala ti. I Zdenka Ivanu, Ned kaže, Milica, will you go to Serbia this winter? Pa jedino sledeće godine, nećemo, na zimu ne, znači hvatajući početak sledeće godine nećemo, trebalo bi da odemo na proleće, leto, da vidimo. Opet Jovan upisao je fakultet, gde će, šta će, kako ću ja, a najveći mi je problem da kod mene na poslu da dobijem slobodne dane. Na 2 nedelje da idem, niti mi se isplati, niti mogu, i ako dobijem, a više ja od toga nemam,
To mi je jedini mi je problem zbog posla i problem je zato što se bolnica privatizovala. Ne znam kako je do sad bila, ali se privatizovala tako da i Boga mi ima ne dosta, ali skraćuju koliko god mogu smene su ukinuli neke koje su nepotrebne. Prebacuju te ljude na druge neke smene, ali vidim da ovi čistači, da su poručili nekih, mislim čistači, spremači i kako se zove to, higijeničari, poručili su, ja mislim, 5-6 nekih robot mašina da sami čiste, tako da će i one koji su part-time ili ti pola radnog vremena da, Boga mi, ja mislim, otpuste ili ne znam. Tako da ne znam šta će biti. Moram na posao da mislim, pogotovo sad. Vidjet ćemo, eto. Trebalo bi, eto, na proleće, leto da idemo, ali vidjet ćemo. Zbog posla mi je najviše. Pa mi je onda posle kako ćemo jer to je trošak. To mi da odemo, to mi bez... Za karte nama treba između najmanje 6.000. To je najmanje što nam treba samo za karte. A gde je ostalo, znači, a što kažu, opet sad zvučim glupo i ono što je meni bilo glupo kad sam slušala, ti odeš tamo, a tebi računi idu krediti za 2 kuće, da li ćemo naći podstanare, kakvi će biti i ostalo. Tako da baš ima dosta je nezgodna situacija, a stvarno bi trebala da ode. Nisam dugo bila, a i da vidim moje, tako da eto, to je neki odgovor. Svaka ti čast, Milice, mnogo si hraba, pretpostavljam za kuću, da o tome pričamo ili ne znam, već sam i kasnim malo s komentarima. Jovan kaže, dobra si, kuci drvo, samo redovno prati stanje. Jao, ne znam, to mi je malo me i da, ja ne volim da idem kod doktora i, ma ne znam, ali dobra se. Kaže Marina, Milici, ti si bomba, zdrava, prava, jes. Mislim, jesam, ja smatram tako, a naravno sad ja, mislim, imam godina, nisam ja u nekim godinama, ali sve to normalno dolazi što i treba da dođe. Tako da, sve je to okej. Nadica kaže, Milica, ona dekoracija je super što si kupovala sa Teodorom, obožavam tako, i ja volim, i mogla bi ceo dan. Hoću da vam snimam i da kitim kuću i Jelku, neću sad to detaljno svo vreme, u stvari trebalo bi deca da kite Jelku, ne znam. Glavnom, okitila ništa nisam, ništa, ni napolju, ni unutra, sve mislim da kasnim, a mislim da kasnim zato što gledam ove silne, da kažem, influencere, vlogmase i ostalo, da su već okitili Jelke. I onda razmišljam da sam prošle godine ja gledala jednu sa YouTube-a koja je rekla da je Jelku okitila krajem oktobra, da bi krenula ranije da snima te videe za vlogmase, da izbacuje svaki dan. Pa opet razmišljam, dok sam bila u Srbiji, znamo svi kakva je situacija, nikad je nismo ni kitili pre Svetog Nikole. A i nama ovde stoji do Svetog Save, ja se trudim da držim iako svi poskidaju dekoraciju, ja našu ostavim da bude to negde do kraja januara. Sijalice neka čak i duže ako se zalede na olucima, onda neću da ih vučem da ne pokidam ili da lomim led ili ne znam ni ja šta, tako da ne kasnim, imamo još vremena, ali eto, tako su mi nešto, gledajući YouTube i vlogmase, nešto mislim sve kasnim, imam ja vremena. Ja bih ti preporučila ako možda piješ zeolit, ako u stvari smeš, vidi imate li ga tu. Ajde, baš ću da vidim, a zašta je taj zeolit? Dalibor kaže, jedna može dobiti na lotu, zato se ne javlja. Kosa, ja sam ispustila sad. Dalibor, ispustila sam šta sam pričala, ajde, stići ću, valjda ću se setiti. Hvala puno, Bico, revno te pratim i čitam komentare. Hvala puno, Gorice, hvala vam. Ništa se ne sekirajte, ako vam ja ne javim, reći ću vam da bar pošalje poruku da se javi. Da govoriš i pozadina beše u jednom videu. Ja mislim, ne znam da li je, bila je ona druga sa prozorima, onim zavejanim snegom. Mislim da nije ova. Ova mi je srednja, imam još veću i jednu manju. Ali mislim da je druga bila. Nisam sigurna, možda i jeste. Moguće da je i ova bila. Moguće da te ne slažem. Možda sam i sve 3 pokazala, već sam i zaboravila. Pre neki dan, ja kažem, hoću sad da snimam video kako kitim kuću. I sad ne znam, nešto mi kao uvrtilo mi se u glavu da ne znam kako da snimam ja sad taj video. Sve mi nešto kako bi ja to snimila, sad vama kao da sam tek počela. Ja kažem, daj da vidim moj video od prošle godine.
kako sam snimala, ono kako sam okitila kuću i Jelku, kako to izgleda i ja gledam onaj video, pa to su bili moji početci. Boga mi sam onako, kao pričam, zezam se, a vidi mi se po pogledu i po očima da sam ono kao malo uplašena i nisam opuštena kao što sam recimo sada kad se snimam. Baš sam bila onako, samu sebe sam iznenadila, ja kažem Slobi, Bože, ovo Milica, kakva je bila. Novogodišnji dan, ajmo like, svi posjeća Marina. I on kaže na skala, Meri je Sloba je baš kao fazonu, ko će to sklapa i rasklapa. I to je bilo, mislim, ma glupost, ali to sam ja nešto. I to sam gledala na internetu, na YouTube-u, kako mogu sama da napravim i ja ne razmišljam ništa. Gde je kafa? Evo je den. Tu je jedna kafa, ovu sam jutro završila, ima još malo. Ja sad ne znam da li se vidi. Mnogo sam zoomirala, ali nema veze. Beše video zima prošla kad si pravila stage ili pozadinu na držaču za garderobu. Jeste. Ma ono, nije ono drža za garderobu, ono su cevi za vodovod. Ono su sve cevi i spojevi za vodovod. Vanja, ćao, slepa pozadina za predstojeći praznik. Jeste, Vanja, i dobrodošla na live. Jeste, lepa, imam ih 2-3. Petar Petrović, pozadina je zaista lepa, zima je romantična, voleli je ili ne, bela boja, delo je pozitivno, ljude pozdrav. Veliki pozdrav Petri, dobrodošli na live. I jeste videli objavu što sam stavila za live da će da bude po evropskom u 2 sata, a po kanadskom u 8 umjesto obrnuta, ali dobro, ukapirali smo se svi. Kaže Zdenka, like, fali nam puno. Podsjeća vas Zdenka, Ned kaže Slobodan is at work, he is working a 12-hour shift. Nije Ned, pretpostavljam ti naš sve razumeš, 8 sati radi danas, 8,5, ali je na poslu. Žaklina kaže, meni se sviđa kad radiš live ovako malo ranije, pa ja pokušavam da uhvatim eto sve koji mogu da dođu ranije, koji ne mogu dugo da izdrže, pa se onda uhvatim i posle dođu neki posle 10 po vašem, tako da, eto. Kaže mi, jesi nekad premerila pritisak kada ti se desi vrtoglavica posle jela? Nisam, nemam aparat za pritisak. Meni je pritisak moj, posle 3 kafe ja odem kod lekara da izmerim pritisak 90 sa 60. I Sloba mi kaže, znači moj pritisak je nizak. Generalno nizak. Ujutru kad ustanem mislim da je 80 sa 60-50. Stvarno mi je nizak pritisak i mislim da mi padne posle jela, ali mi sad Sloba tera čim završim jelo da pojedem i nešto slatko, odmah. Tako da, eto, moguće da je to, a nemam onaj aparat za pritisak. Nemam ništa od toga. Ja nemam ni toplomer u kući, ako mi verujete. Bokanija kaže, najbolja AI pozadina, da. Moja malenkost, imaš državljanstvo ili si zada firmu otvorimo? Moja malenkost, pa imam državljanstvo, imamo državljanstvo, a firmu sad ne mogu, uložila sam pare u nešto drugo, tako da ako se malo krene to, i ako da država Kanada još neki kredit, pa ajde da, ne znam šta bi od firmi da otvaram. Jelena Mandić, pozdrav iz Novog Sada, idi svojim roditeljima. Pretpostavljam na priču za odlazak u Srbiju, pa jedino eto me koči ta moj posao. Jer vrlo lako mogu da dobijem otkaz. Sad je baš vreme malo onako, mislim da dobijem otkaz, da me puste, stavi na taj neki casual ili ti neobavezan raspored, da me pozovu kad im trebam. Jedino to me koči. Gorana kaže, svaka čast Mici, super si, ali mogu tvoji doći kod vas. Pa mislim, možemo mi da uradimo tu turističku vizu ili vizitor, da nas posete sve, ali tata ne može. Tata je baš bolestan i ne bi ni sam let podneo. A i plus ne bi mogu, tata ne može. Tako da ne mogu. Što se tiče mama i tate, ne mogu, mama mora biti sa njim, mora neko da ga čuva svo vreme da bude sa njim. Tako da eto, ne mogu. A lakše bi mi bilo, mnogo lakše bi mi bilo da im platim kartu i da dođu i lakše i jeftinije. Jer oni su u penziji, ne gube ništa, ja i dalje kada dođu mogu da radim i uzem neke slobodne dane i sve to super ide i taman eto i da posete Kanadu, ali eto. Tako je. Žaklina kaže, ne kasni Šoki, ti ćeš ima vreme. Pa jeste. Dimnjo, pozdrav za Kanadu i sve prisutne, veliki pozdrav i dobrodošli na live. Ja mislim da ste prvi put sa nama, nisam sigurna, ali dobrodošli svakako. Da li tvoji Slobini bili kod vas? Nisu nikad bili moji, a Sloba nema roditelje. Sloba nema ni mamu ni tatu. Oni su, kad su izbegli, pa ubrzo, par godina posle toga
preminuli, tako da ja ih nisam ni upoznala, nema roditelja. Maja Jurić, familijo, Velika Cmoka, familijo, kako ste mi, poželjela sam vas se. Nisam bila na 2 live-a gde mi je rođak Sloba, tek sam se uključila, šta je bilo od nalaza. Pa evo, pričala sam, sve je okej, za sad opet me šalju kod nekog specijaliste, idem 15. decembra, to je, ja mislim, sledeći ponedeljak, da. Neki i čeka me taj baš specijalista za želudac i creva u martu, tako da to je za sada, vidjet ćemo, sve su mi nalazi u redu. Što se toga tiče, sve mi je okej. Meni je jedno generalno uvek B12 vitamin nizak i šećer mi je malo ispod granice nizak. I to sam vadila krv baš posle jela. Znači, verovatno da meni posle jela padne šećer i imam tako te neke simptome. A Sloba radi, popodne radi, tako da sam ja sama danas, ali računajte kao da je i on tu. Sinoć smo malo, imali smo, Teodora imala neko slavlje, imali su tu neku folkloramu, pa smo malo tamo sinoć do kasno ostali, Sloba ode na posao i valjda će da izdrži danas. Žaklina Majo, pozdrav od mene, Maja Jureć, pozdrav Žaki, kako si Majo? Alma, veliki pozdrav za Milicu, ekipu, hvala puno Alma i dobrodošli na live. Hvala Žaki, odlično, iako ne volim zimu, kako ste me vi, dobro. Pijem počela sam da pijem, ali ja stvarno, ja nisam imala u kući ni lekove za bolove. Ja stvarno izbegavam, ali ne znam zašto. Nisam ja više sad ni mlada toliko pa da kažem čuvam želudac ili nešto. Mi do skoro nismo imali lekove za bolove. Tek kad sam ja dobila koronu 2022. ili 3. ne znam tačno koje godine, 3. recimo, ili nebitno je, i imala sam baš simptome, imala sam bolove u kostima, kao da mi neko koske lomio, tako sam imala osjećaj. Eto, tad je Sloba kupio bio tablete za bolove i to je isteklo iz roka. Puna ona bočica, stvarno izbegavam, međutim sad imam Advil i svi su me savjetovali doktori, pogotovo u Kanadi, vitamin D obavezno i to ne kao jedna ona tableta, nego kaže sipaju ruku pa koliko uhvatiš, zbog zime i zbog toga što nema puno sunca da se to pije. Tako da sam uvela, pijem vitamin D, to koliko zahvatim, pijem magnezijum i pijem B12. Eto, to je ono što pijem od tih vitamina, ali ne znam da li mogu jedni sa drugim. Moram to da izgooglam i da vidim, jer kažu da ne valja, dosta ljudi pije na svoju ruku te vitamine i suplemente i da oni sami sebe negde poništavaju, tako da morat ću da izgooglam da li sva ta 3 mogu da se piju zajedno. Evo ga, Boka, veliki pozdrav svima, veliki pozdrav Bojane, dobrodošla na live i zamolit ću te ovako javno u live-u da se javiš Gorici, brine se za tebe, molim te pošalji ženi poruku, nadam se da si dobro, da je sve okej i da samo puno radiš, što i treba tako da bude, zato si i došao u Kanadu i molim te javi se Gorici da ne brine žena, evo, javila se na live, možda je još uvek tu. I dobrodošao, drago mi je da si tu. Micivan instalator šampion, si pa da, prava zaplanjka, jes. Milice sa iskustvom dolazi opuštenost, iskreno nisam gledao početke, ali hoću uzeti par dana da prođem i to. Ako hoćeš, ja samu sebe kad vidim, onako sam, znaš, bila sam baš onako, zezala bi se i sve, ali nisam bila opuštena. Tu ispred kuće snimam taj video, baš kako sam okitila kuću. Onako stegnuta sam, ali vidi se da, znaš, to sam ja, ali sam stegnuta, nije to, ali da. Džidžabidža, pozdrav, veliki pozdrav Džidžabidža i drago mi je da si sa nama. I hvala ti puno što komentarišeš i što pratiš nas. I hvala ti što si tu. Kaže Stanislav i da, primetio sam da si pobrkla vreme, jest. Milici, ja isto tako kao i ti, bar da padne sneg da se načeskamo, jest. Ćao Mico, pozdrav i za Slobu, zdravo Gordana, evo Sloba je, vidim ga sad već u komentarima dole, javlja se svima na poslu, ja hvala puno što ste tu i veliki pozdrav za vas. Ognaris, je li teško otići u Kanadu kao medicinski radnik i koliko od 1 do 10? U ovom trenutku 1,5. U ovom trenutku je za Kanadu baš teško. Stvarno teško, traže se poslovi, evo ovde je na čatu Bojan Cabo Boka, on je došao skoro u Kanadu, ne znam koliko ima, već sam i zaboravila, ali je došao kao radnik, da kažem tako, drvne industrije u mesto koje nije razvijeno
gde je samo kuće, posao, tako da je to trenutno sad što se tiče medicinskog osoblja, stvarno da ne budem, ajde neka da kažem od 1 do 10, 2. Jako, jako teško i jako teško uopšte doći u Kanadu. Stela kaže dobroveče svima, kako si Milice? Dobroveče Stela, dobro sam. Dobro, evo malo da se javim i da vidim šta radite vi, gde ste, šta se dešava. Maja pozdrav Zdenku i Žaklinu. Jovan kaže, Zeoli ti je vrh vrhova, Srbija ga ima za izvoz, nabavi obavezno, u suštini zemlja koja je bogata mineralima čistim. Dobro, vidjet ću šta ima, pa ako je nešto drugačije ovde, onda ću da nađem. Hvala puno, Jovane. Evo, Bojan kaže, ne kupuje aparat za pritisak, navuče se čovek na to. Ma šta, mislim da, ne treba, stvarno nemam ni toplomer ni ništa, eto, do skoro nismo imali lekove za bolove, a eto, sada, počeli smo. Evo ga i Sloba se javlja, pozdrav za sve u čatu i ove koji gledaju, a ne vide, koji slušaju, a ne čuju. Pozdrav veliki Slobodane, kako je na poslu? Evo i Sneža, zdravo Sneži, dobrodošla na live. Postprandijalna hipotenzija, pogledaj ovo, ja mislim da ti je to problem, da ti padne pritisak posle jela na engleskom postprandial hipotension. Dobro, vidjet ću. Pa i ja mislim da je povezano, pa sa jelom je povezanost. Ja se bojala da nije šećer visok ili nešto, ali nije. Dobro. Kaže, Petar Petrović je Sloba je pobegao, popuši 2 pakle cigara i popije liter kafe za vreme live-a, zbrisao na vreme. Jeste, pa nije otišao na posao, radi. Zeolić smanjuje pritisak. Pa onda ne smem. Evo i Nataša Tica, ćao Nataša, dobrodošla na live. Išla sam juče da snimam kuću neku kako si ti tražila. Ja mislim, jeste ti i nismo snimili, nisu nam dozvolili, ali bit će. Evo ga i Dacko, jedan veliki pozdrav sa juga Srbije, veliki pozdrav Dacko i dobrodošla na live. Kaže, Sloba, tu sam ja, nego ti kasniš. Jovan kaže, sitni metabolički problemi, ništa strašno, razlika od genetike do genetike, pa da. Goca, pozdrav iz kišovitog Banata, nisam odavno bila na live-u. Nisi Goco, iskreno, i ne mogu da se setim i komentara da si nam nemoj da se ljutiš, ali znam sliku i dugo nam nisi, ja mislim i komentar pisala, tako da, eto, drago mi je da si tu i dobrodošla. Duško Dragišić, pozdrav iz Nemačke, veliki pozdrav za tebe, Duško, i za Nemačku. I vi ste, ja mislim, novi sa nama, eto, ima nas. Jovan kaže, ti si delom iz Zaplanja, jača od kamena, mi nišli i jesmo, nema tu nema priče. Ma ne volim ja te doktore i to baš ne volim stvar. Evo i Slađana, pozdrav Milici, cijeloj porodici iz Beograda od srca. Hvala puno Slađana i hvala puno što ste uz nas i što komentarišete i dobrodošli na live. Eto. Vitamini su odlični, popi vitamin D svakog dana od 1000 mg za imunitet. Pa da, Goce, oni kažu da pijemo i više. Kažu dnevno ti možeš i do 8000 da piješ. Ovo jedan doktor mi je rekao 5000, a druga doktorka mi je rekla 3. Tako da ja koliko mi ispadne, 3, 4, 5, zavisi, ujutru popijem i to mi je to. Jovan pozdravlja za Milica je prase, Aka Sloba, imali plećke nešto za francusku obradu i za čvarci i kaburmu. Sad će Sloba da piše, Misi kaže dobroveče iz Minhena, lepa pozadina, dobroveče Misi, dobrodošli, hvala puno. Hvala, nadam se, pa lepo, meni lepo izgleda, mi stvarno lepo ovdje na ekranu. Evo ga i Jugoslav, pozdrav za Milicu i Slobu, veliki pozdrav Jugoslave i dobrodošli na live, drago mi da ste sa nama i pisali ste mi da su vam izašli oni subtitles, prevod. Mi to imamo od kad smo otvorili kanal naš, svaki video ima to, verovatno vam je se aktiviralo gore ono CC, pa samo to stisnite i nestaće. Od uvek mi imamo prevode. Od kad je kanala, od tad je i prevoda. Nego je sada to možda počelo da vam se pojavljuje. Gordana, Milica, uz vitamin D3 obavezno treba da piješ vitamin K2 kako bi vitamin D3 išao na pravo mesto. Eto. Dobro. Boka kaže, a gde je pečat? Sad sam već zaboravila čemu su pričali. Pozdrav Slobo, rode moj vredni. Evo, Slađana opet dobroveče, pozdrav iz Beograda, veliki pozdrav Slađana. Pročitala sam već, jel tako? Jesam. Drago mi je da ste sa nama i sad i svaki video. Lure, nema ovde francuska obrada, samo polutke, kaže Sloba. Aleksa Gaming, pozdrav iz Niša, veliki pozdrav Aleksa za tebe i dobrodošao na live. Prvi put ste sa nama, ja mislim.
Slobo pozdravlja Maju, Aki kaže pozdrav Slobo i srećan rad, hvala Aki. Jelena kaže tebi je posle kafe mali pritisak, nikako ne uzimaj nešto da ga još smanjiš. Znam, pa ne smijem, da. Ja znam i moja mama imala nizak pritisak, ona pojede uz ručak kako jede ono belog luka, ono jedan čen, ona je gotova, ona spava 3 sata posle toga. Slobo, je li tako tepaš Miciki sa Nikom? Jeste, pa Maja što najgore jeste, tako me izvao pre prase, kad smo bili mladi i ludo zaljubljeni. Sad smo samo manje mladi i ludi, tako me je zvao prase. Kaže, vidi se da je Slobo mesar jer žene vidi prase. Jeste. Volim kad je leto pa imate životinjicu u dvorištu. Jao, jeste, i ja jedva čekam isto samo leto da dođe i da možemo da izađemo napolje, ali boga mi, jedno 6 meseci ćemo ovako da se družimo. Jel čujete grejalicu što duva? Ako smeta da ugasim pa da palim polako ili ste okej sa tim? Maja kaže da, Anita kaže dobroveče draga Micika, šaljem veliki pozdrav tebi i Slobi. Dobroveče Anita, dobrodošli na live. Hvala puno za pozdrav, a za Slobu ću da sačuvam pa kad dođe s posla ja ću da mu dam. Slobo je na poslu, tako da sam ja danas sama. Evo ga i Šemsu u Nemačkoj, samo sam naišao da pozdravim. Hvala puno Šemsu i dobrodošao. I evo, taman da ti kažem iskreno, ja sam čula za tvoj kanal i nikako nisam ja išla to da vidim. Imala sam neku predstavu ono kao Šemsu u Nemačkoj, nije to za mene neki moj stil ili nešto. Međutim, ja kad sam otišla na tvoj kanal, ja sam očekivala nekog starijeg čoveka, debljeg, onako i nemoj da se ljutiš. Tako mi je ono kao po nazivu bilo. Međutim, ja kad sam otišla, ja sam se stvarno, sviđa mi se kako pričaš, šta pričaš. I totalno nešto što nisam očekivala, tako da super, sad baš eto, pokušavam da uhvatim sve što mogu u vezi tebe i tvog kanala i eto, vidiš kako sam imala neku predrasudu samo bez veze, tako. Ali super ti je kanal i sviđa mi se, samo nastavi tako, eto. I nemoj da odustaješ, imao si onaj jedan video, nema potrebe da odustaješ, polako samo. Evo ga i Serđe, samo da se javim, ne mogu da vas pohvatam od posla, tu sam sad. Dobrodošli Serđe, drago mi je da si tu. Ne čuje se, je li ti uključeno, ali all messages, jeste, možda i nije. Nije. Verovatno sam preskočila. A ne čuje se grejalica, rekao ne čujem se ja. Nije mi bilo uključeno all messages, ako sam preskočila nekog, ja se izvinjavam. Izvinite, pa onda napišite još da se, ali mislim da sam vas sve pročitala. Mislim. Evo, Slobo me je podsjetio. Vidi se da je Slobo dobro. Aha, Milica je prasema, može sve i polutke i četvrtine, sve može, radiš Slobo, gineš li Jovan je. Dobro. Znači, to sam propustila Jovana, dobro. Serđe, dobrodošao, tu sam stala. Stanislav kaže, sad si me setila, titlovi su vam neki put na srpskom, a neki put na engleskom. Mi imamo i srpski i engleski titlove. Znači, gore gde je CC, ne mogu sad ovde da vidim, i tu imate, u stvari, gde kad stisnete na ekran i onda imate podešavanja, ne mogu sad. Glavno kad stisnete na CC ima podešavanja, izaberat ćete koji ćete jezik ili ugasite CC. A imamo i na srpskom i na engleskom titlove, tako da Aha, ne čuje se grejalica, okej, je dobro. Kad ćeš da spremaš podvrak, da nerviramo onu iz komentara. Biće podvrak, biće ovih dana još malo. Onaj što smo pravili je bio mnogo slan, mnogo je Slobo stavio soli, tako da od njega ništa, ali lepo se ukiselio, kupus čekamo, pa mogu čak i da ga naseckam od onih polutka glavice što sam stavila da napravim, ali onaj što smo seckali baš za ribanac, mnogo smo soli stavili. Baš smo preterali, ja posle kad sam i razmislila i videla, baš smo preterali, tako da ne može, i prala sam ga u 2-3 vode, ne može. Tako da, eto. Ali ćemo praviti. Dobro, ne čuje, si ti uključena, bešona grejalica. Jelena kaže, ja sam još uvek prase, sad će Nena da stigne. Dobro, Jelena. Smiljka kaže, samo se ti grej. Pa šta ću, baš je ona. Nije to hladno, ali jeste, nije da nije. Kaže Šemsko, haha, ja sam samo mladi ser. Ne, baš sam imala ne znam zašto. Nemoj da me pogrešno shvatiš, kao Bosanac u Kanadi i sad ti očekuješ ne znam koga, razumeš? Tako mi je, ne znam zašto, po samom naslovu kanala, međutim ja pustim na poslu i slušam i čujem da mi zvuk nije kao
stari čovek ili nešto i posle vidim skroz okej. I sviđa mi se to što snimaš, mislim, normalno, život vaš skroz. I tvoje priče generalno i tvoje shvatanje inostranstva i kako bi mi koji smo ovde trebali da shvatimo inostranstvo. Maja kaže, Šemsa u Nemačkoj je raja i naša generacija. Jeste, Majo, skroz sam, jel čula sam ja za njega, čula sam više puta. Nikako nisam ja kažem, ajde vidim i baš sam se iznenadila, eto. Samu sebe sam demantovala, što se kaže. Ivana kaže, ja sam imala nizak pritisak dok nisam rodila 7 dece. Od tada je sve krenulo nizbrdo, jedno pritisak uzbrdo. Da prostite. Jel Ivana, stvarno imaš 7 dece? Kako ja to nisam znala do sad? Svaka čast. Svaka čast, ako je tako. Mislim, ako je svaka čast, Ivana, stvarno. I napiši mi koliko imaš godina. Stanislav kaže, onda je to do TV aplikacije samo bira. Pa moguće, eto, i ovom čoveku u Jugoslavu su se odjedanput pojavili titlovi i ono, nije naviku i smeta mu, ne trebaju mu, a imamo titlove od uvek. Ja mislim da to YouTube isprobava i ubacuje, pa onda pali sam te neke opcije, verovatno, ili ne znam, ili do TV-a. Kaže Jovan, čekaj kupu za sazri da budu sarme i podvrak top. Biće. Skoro sam ga obilazila, dobro je za sad, krenuo je da žuti, tako da ja mislim vrlo brzo. Ja ne znam i koliko treba kupusu sad, za koliko je on dobar, kako ja to da znam. Ali biće nešto. Ispratit ćete sve. Stanislav kaže, Ivani, dobra ti je ova. Nikola kaže, ajmo ljudi, podržite live, ima nas 114,73 lajka. Podelimo kanal Život u Kanadi i ženskog ugla. Hvala puno, Nikola, hvala ti na lepim rečima. Ko hoće, neka udari like, ako žele. A da ja radim, meni pritisak visoka, još nemam dece. Pa onda, Stanislave, decu, pa će da ti skoči još više, pa da ode, onda se spusti. Ne znam šta da ti kažem, Stanislave. Maja se zahvaljuje Nikoli Ivanuši za lajkove, što podsjeća. Ivana kaže, Stanislav, znam ja to. Aki kaže, imaš na chatu preko 110, ajde lajk. Evo i Akiva se pominje. Eto, stigla sam, ne kasnim, taman. Šta radite, čime se bavite? Jel radite više, manje? Šta planirate za novu godinu? Koji su vam planovi? Jel ide neko na neki odmor, skijanje u toplije krajeve? Ajde, pišite mi malo da znam i ja šta vi radite. I Ivana mi nije napisala stvarno da ima 7 dece, nisam znala. Sloba kaže, ja ću na planinu, nisam znala, dobro. Jel voliš i mene? Jovan kaže, zavisi od toplote i hladnoće, moje je tek oko nove godine za salatu, ako je u garaži, bit će uskoro. Nije u garaži, ispred je, ali bio je u kući jedno, boga mi, 10 dana. Morat ću da vidim šta se dešava. Baš ću kad završimo live da vidim dokle smo stigli, jedan list ću da skinem i da probam da vidim kako to izgleda, kako zvuči. Aki kaže, ide za Srbiju, čujem da će 19. decembra biti gužva, pa hoće, sigurno. Ma da, bit će sigurno haos. Sloba kaže, Jorgan planinu, dobrodošla si. Hvala ti puno, Slobo, pridružit ću ti se, zajedno ćemo pod Jorgan planinu. Slavite li vi neku slavu, možda obeležavate? Slavimo, Sveti Jovan je Slobina slava, to je sad naša slava. I obeležavamo, samo mi napravimo ručak i sve kako to ide, ali samo mi u krugu porodice, naš 4. Eto, ručamo, obeležimo i što ja mislim da bi tako i trebalo da bude. Možda eventualno ko ima baš nekog bliskog, ono da kažemo kumovi ili neko da je baš dugogodišnji prijatelj porodice. I ja mislim da bi tako trebalo. Moji mama i tata su pravili slavu, pa počeli su da slave, ne znam koliko sam ja imala godina, mala sam bila, osnovna škola. To je bilo ljudi, pa ne znam, baš je, ali ja nisam generalno za to. Ja mislim da to treba da se obeleži u krugu porodice i još eto, kum i kumovi i tako bliski ljudi i da je to to. Jelena kaže, pozdrav Micika, mnogo si mi simpatična. Hvala puno Jelena i dobrodošla na live. Jao, nemoj, nisam ja baš toliko simpatična, hvala ti.
Aki kaže 4. januara se vraća iz Srbije jer Kija radi od 5. januara. Aha, znači odmor je do 5. Pa dobro, bar nešto. Pa dobro, to je 11, 16 dana, pa dobro. Stanislav kaže, ja bi malo putovao u toplije krajeve, ali zdravlje baš nije za to. Za sad su planovi kući, televizor sa ostatkom familije. Pa tako ćemo i mi, ni mi ne idemo. Mislim, idemo. Gde ćemo da idemo? Ne idemo nigde, možda prošetamo tu u okolne gradove gde imamo prijatelje, pa eto da se vidimo sa njima na dan, dva. Ali ništa nešto posebno, čeka nas. Ali dobro, to tek u februaru kad krene s kućom malo putovanje. Mislim, kroz tu avanturu putovanje, tako da i vi ćete naravno sa nama. Ja ću za Novu godinu pod Jorgan planinu. Ja, Boga mi, radim za Novu godinu, 31. radim, ja mislim, do 4:30 popodne, a 1. januara sam od 5 ujutru. Tako da neću je verovatno ni dočekati. Možda hoću, ali ne verujem. Ne znam da li će deca ići negde, ali... Mada ovde i u Kanadi ne slave toliko Novu godinu. Možda u našim nekim restoranima da je organizovano, ali to recimo svaki grad da ima 1, eventualno 2 restorana. A što se tiče okupljanja pri crkvi, uvek su tu uglavnom hale pri crkvi i za Novu godinu je post, tako da ne verujem da će. To smo pričali, ja mislim, i prošli live. Uglavnom ne organizuje se ništa tako u tim našim zajednicama, da kažemo, gde baš više nas dolazi. Oni koji nisu u kafani pa dolaze i u kafanu i tamo, ali ne verujem da će. A i ako neko bude slavio, organizovao, to mora biti postna večera, jer to mora sve da se dobije blagoslov od oca, tako da ako će da plaća ulaz i muziku $100-150 da bi jeo ribu i pomfrit, ne verujem iskreno, tako da vam kažem, eto. To je to za sada. Ivana kaže, šali se Micika, nemam toliko, malo šale nije na odme. Dobro, Ivana. Ja rekao, kako ja to ne znam da imaš 7 dece. Jovan kaže, radim ko hobotnica, ginem za Novaja, isto koji meser, zvali su me svugde, ali može biti. Dobro, i ja radim, baš ovaj decembar imam. Kod nas se u firmi biraju uglavnom po firmama, ili radiš Novu godinu i 1. januar, ili radiš katolički Božić i sledeći dan Boxing Day. Znači jedno od ta dva. Pa ako si prošle godine radio Novu godinu, ove godine radiš Božić i taj Boxing Day. Ja sam napisala da sam za sve to slobodna da radim, jer slavimo pravoslavni Božić. Tako da sam za naš Božić uzela 3 dana slobodno. I sad trebala sam po rasporedu da radim Novu godinu, međutim stavili su me oba praznika, tako da baš me briga, plaćeno je 1,5 puta, tako da eto. Nadica kaže, Slobi da nedostaje danas. Dragana kaže, dobroveče iz Beograda. Mico, kako ste, kako porodice, što ima? Pozdrav ljudima na čatu, prvo like pa gledanje. Dobroveče Dragana, dobrošli na live, hvala za like i hvala za gledanje. Dobro smo svi, dobro, Slobo je na poslu. Teodora isto počela da radi u nekom japanski, kineski, korejski restoran, opet neki. To smo isto pričali prošli live. Radi, Boga mi, danas od 1 popodne do večeras 10:30, 11 će da radi. Tako da vidjet ćemo kako će to da prođe. Ovo je tek drugi dan da radi, eto. Tako smo tu ja i oca, on je tamo po sobi, a ja evo ovde. Evo i Mirjam, to jest Lara, ja mislim da nisam zaboravila, jeste Lara. Prelepo pozdravljena, hvala puno i lepo se snima, baš lepo, onako ima i kao dobinu i sviđa mi se. Jelena kaže, Sloba čita mislim, isto po Jorgan planinu, eto, pa šta ću, mislim, ne znam, nije mi više sad nešto Nova godina, više sam kao da to bude, eto, kao što je Slava, Božić, Uskrs, tako da smo eto tu porodično nešto i da radimo. Nije mi nešto sad wow, baš da idem kao kad sam bila mlada, idemo Nova godina, pa onda još 3 dana repriza se ide i samo jedva čekaš. Pa onda srpska Nova godina i tako ostalo. Sad smo matori malo. Zdenka vas posjeća za lajkove, ja ni ne... Aha, ima 89. Pa dobro, dobri smo, ajde, ako neko hoće neka raspali taj lajk. Ne mora da se javi u komentarima, ali neka udari. Jovan kaže, slave se i tako obeležavaju. Pa je pretpostavljam, mislim, sad opet kažem, da li je to s godinama, ide da hoćeš skromnije ili nešto, ali eto. Glavom mi obeležavamo u naš 4, eto. Ivana kaže, upravo otvaram jedno pivce, pa u tvoje zdravlje i tvoje porodice živeli Ivana i ja ne mogu, sinoć sam malo, nisam preterala onako, bila sam u meri, nisam smela mnogo, jer sam pila Advile za rame što me boli,
ali ne mogu stvarno, ali živa bila. Kaže Nadica, puno nas bude po Jorgan planinama, pa jeste. Smiljka kaže, titel se pojavi kad kliknemo na CC gore desno na ekranu. Jeste, Smiljka, nekom je počeo da se pojavljuje, ne znam zašto, iz čista mira. Neki nisu imali do sad, pa je sad počelo. Ili možda su gledali neke američke kanale, mislim, strane, engleske kanale, pa im izbaci titul i ostane to podešavanje za neke druge, ne znam, eto, pretpostavljam, ali uglavnom da. Kali, možeš li nam reći nešto više o Union sindikatu, koje su prednosti biti član, kolika članarina i tako to što nas Balkanci zanima. Znači, Union je kao sindikat, svaka firma izabere svoju uniju. Evo se zahvalim, sad sam znači na običnom telefonu, nemam onu mehanizaciju što sve pokazuje, znači običan telefon live. Pozdrav od Marije Alempijević i uživaj Milica uz kaficu. Hvala puno, evo upravo je donirala Buy Me a Coffee $25, hvala ti puno, tako da evo baš mi je stigao e-mail. Hvala ti stvarno puno na donacije Marija i uživaću. Nego sam, eto, taman krenula da otvorim e-mail za juni, oni uzimaju procent od plate, hoću da otvorim platni listić da vidim koliko mi otprilike uzimaju prosek negde. Znači, ajde dok nađem ja ću da pričam, ali gledam dole. Znači, to je kao sindikat biti u Uniji, to ne možeš da izbegneš, da ne budeš u Uniji. Koje su pogodnosti, prednosti? Pa ne mogu tek tako da te otpuste. I onda prave se neka pravila, ne mogu da te teraju da radiš duže nego što treba da radiš, mogu ako pristaneš, dobrovoljno da ti se plati više. Glavnom, sve ono, bar ja, dok sam bila u Srbiji, u Maksiju, što sam radila, kad dođeš na posao, pa ne znaš kada ćeš da izađeš, a plaćen si, tolika ti je plata, kolika ti je, bez obzira koliko god da radiš. Eto, oni to regulišu, imaš kome da se žališ i onda imaju svoje predstavnike koje pregovaraju sa tvojim šefovima. A recimo da mi uzmu, ako mi je, na primer, plata $1100, za 2 nedelje oni mi uzmu 27. Eto, tako otprilike negde dolara. Ne znam koliko je to u procentima. Pa uglavnom ti imaš kome kao da se žališ. Sad ima i loših unija koje ne rade ništa i ne bore se za radnike, ima i dobrih. Članarinu sam rekla, pa da, mislim, generalno znači, a nema sad nešto. I onda imaš neke popuste, imam ja onaj video gde sam kupila onu jaknu gde je bio popust koliko, 50%. Tako nekad pregovaraju sa nekim firmama pa dobiješ popuste ili tako, eto. Ništa nešto posebno, ali je dobro da se nađe firma koja ima uniju. To je dobro, jer ako odeš u firmu ili u jednu, na primjer, kao što sam ja radila kod Italijanke u prodavnici, ona nema kakva unija, ona ima jednu radnju i ona ti je gazda isto kao u Srbiji. Ono, bičujete da radiš i ajde. Anđelka kaže, Bajli je žuč, može imati veze sa osjećajem slabosti, vrtoglavicama i tako dalje. Pa da, kaže mi ona da imam neke te ciste, ali da to nije ništa zabrinjavajuće. Stefan Kabić, veliki pozdrav Stefane, ne znam jesi ti ili mama tvoje, to je inače Stefanije Slobin sestrić, Slobine rođene sestri sin. Slavica Joksić, zdravo živo, nisam znala za uživo, za live, zdravo mamo, dobrodošla i ti na live. Pa postavila sam post na mom kanalu je bio, a i ono smo danas napravili schedule, verovatno ti ne izlaze ona obaveštenja. Pa kad se čujemo onda ću morati da ti namestim to da ti izađe kada ima live i kada nešto uopšte izbacim da te obavesti. Jovan kaže, zdravo živo, mama Slavice, pozdrav iz Niša. Evo, Jovan pozdravlja mamu moju, mama Jovan je Nišlija inače. Maja kaže, samo topli krajevi i za novu i uvek. Ja ću na Floridu, Sarasota, odlučila još samo da se preselim na Mauricijus, a bit će i to. Onda dođite na planini, budem u spas, toga i ne idem. Dobro, Maja, ako se seliš, eto nas. Dragana Gagili, znači Vredni Ubović, i jesmo. Marko Dukića, kada će Sarme, evo Marko, posle live-a proveravam kupus i posle ću ti poruku dokle smo stigli, a Sarme se ne sekira, ja imam tvoju adresu, ako ti jedno jutro i jedan dan osvane šerpa ispred vrata, to sam ja prošla, ostavila ti Sarme i otišla dalje, tako da se ne sekiraš ništa. Biće. Jovan kaže, Teodori, bravo, to se ceni, vidjet ćemo kako će izdržati, bojim se da je, kako da kažem, kako se to kaže,
Kinezi, Japanci, Koreanci su malo, drže se svojih i znaju da budu, kako se to kaže, ne znam, da ugnjetavaju ljude na osnovu toga što nisu isto što i oni. Ono što nismo osjetili od Kanađana, Teodora je osjetila od onih, ne znam gde je u onom prošlom restoranu radila, isto su neki bili i ti. Maja kaže ispravka Draganče Ubavić i jeste. Srđan Petrović, pozdrav iz Beča, veliki pozdrav za Beč. Kako je Srđane tamo, je krenulo ludilo. Ja koliko vidim ove naše koji su tamo, da već to kreće, da su već u novogodišnjem božićnem raspoloženju. Da, Ubavić, tako je, ja pogreši, hvala Maja. Ma nema veze, znam. Živele Ivani i Marko je upravo otvorio pivo. Živeo Marko, kako si ti, šta radiš sad? Je li ima posla ili sad malo se čeka sneg? Mada za sad dobro prolaziš. Bokijov, da li ste obrisali onaj klip gdje sređete kuću za nilom da vidim koji je model Dyson, ali nema klipa? Ima klipa, zove se Čistim po kućama, ja mislim. A model je da li V15, obično V, ali ima klipa, nismo obrisali, ništa ne brišemo. On je jedan klip i koji mi se ne sviđa da je snimljen, stoji tako je kako je, to je ono što jest i to je to, ne brišemo ništa. Ima, ali mislim da je Dyson V15, nisam sigurna stvarno. I dobrodošli na live, naravno. Ljerka, lepo pozdravljam, hvala puno Ljerka i dobrodošli, hvala puno. Samo malo od ovog snega u bubrege mi udara ladno, ali nema veze, zbog vas ću da se žrtvujem. Imam ćebence ovde, pa ću da se zagrnem posle. Nataša kaže, pozdrav Milici tebi, porodici Lajko od srca iz okoline hladnog kišovitog Beograda. Nataša, veliki pozdrav, hvala što si sa nama i hvala ti naravno na svim komentarima. Zdravo mama Slavice, pozdrav iz Beograda. Slavica kaže, čekam poziv, biće mama, biće poziv, sutra ću te zvati. Marko, hoće i ona Floridu, hoću i ja, Marko, evo Smiljku nađi, pa nek te ili sa Majom vidi, dogovori se. Ivana kaže se stoka bezobrazna. Aha, kad su već takvi Azijati, pa je, mislim, dobro. Ali ja poludim, ja sam htjela u onaj njen prošli restoran da odem i da vidim u čemu je problem. Ona kaže, nemoj ovo ono. Ali sam joj za rekla, pošto će da radi i 2 meseca nema pravo na napojnicu, tip ili bakšiš, kako god. To obično se skupi i onda svi dele između sebe koji radi tu smenu. Rekli su joj da nema pravo 2 meseca na to. Tako da vidjet ćemo moguće vrlo i da će da joj daju otkaz kad prođe ova gungula oko praznika, ali sam joj rekla da bude spremna da ću da odem i da jedem i kad budu krenuli da me naplate da kažem to je sve od njenog tipa koji vam je ostavila, od napojnice, tako da ne, ja tako poludim, pa valjda što mi je dete pa onda me iznervira. Marko kaže, hoće, ali mi niko ne da ugovor za čišćenje snega. Maja mu kaže, Marko, na Floridi ćete dobiti ugovor za sneg, sigurno. Jovan kaže, i Azijati su ultra, rasisti i to baš u zadnjih 20 godina. Pa jesu, drže se svojih. Pa ja sam na Teodori videla, sve su bili Azijati s kojima je radila i prva je dobila otkaz, iako nije posljednje došla. Ali jedina je bila od nas, Evropljana, tako da. Marko kaže, jutro solili, ovo su one najgluplje oluje. Pa verujem ti. Ivana kaže, Marku, živeli. A Maja kaže, taj posao je deficitaran tamo na Floridi za čišćenje snijega. Sigurno su u deficitu, pa mora bar jedan Marko da bude za svaki slučaj. Maja, hoćemo svi na Floridu. Marko kaže, daću im jako dobru cenu. Evo i Nataša, pozdrav iz Pančeva, veliki pozdrav Nataša i dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. Ivana, tamo je Micika. Da sam bar tu išla bi sa tom, a tako je Micika. Pa da, ići ću, ako bude tako, ako je budu otpustili bez razloga, da mi kaže da ima posla, a da su je otpustili, ići ću da jedem i samo kažem, piši mi na crtu ili ne, ma nešto ću da bi ja kad poludim, slobo kako hoće, ako ne ići ću sam. Tako da, ne volim, stvarno ne volim to. Jel to recimo da je Kanađanin pravi Kanađanin gazda, ne bi on to, stvarno ne bi nikad uradio. Jovan kaže, beše mače Teodorin zadnji džab. A to ona išla je i juče, to ide na pijacu, ponekad toj ženi pomogne. Ćerka od te žene ide s Teodorom na fakultet i onda valjda kad ćerka ne može, onda ode Teodora i to je, ona to kaže idem da pomognem, a fino je plati ona ženica možda, ne znam, ni ne znam koliko je plati. A ode tamo i kao pravi
na pijaci. Ima u onom videu kad smo mi bili na pijaci, gde je ona. Ode ponekad. Ode, ma snađi se ona. I leto si išla na te neke plantaže trešanja, višanja. Njen posao je bio samo, pošto imaju, ti da bi ušao tamo moraš da uzmeš, da nabereš trešnje, sad da li ćeš recimo 3 kila ili 5 i imaš posebno koliko plaćaš za 3, posebno koliko za 5. Ne znam, i to neko radi na kasi i sada oni kad prođu iza te kase, Teodora je tamo i onda im kaže ne smete lomite grane, ne smete ovo, ne smete ono, nemojte da uzimate više, da punite džepove i jedite koliko možete i napunite koliko ste platili i tako, eto, to je bio posao, ali boga mi bilo je po 12 sati tamo na suncu, nije to, da kažem sad neki posao laganica, a boga mi taj posao je dobar, oni tamo imaju organizovane one traktore, imaju silne neke farme ti ljudi, mislim farme, kako se to kaže, livade sa trešnjama, tako da je to ovde dobar posao i ljudi to vole i to je njima, nije to toliko da oni naberu toga da imaju, nego im je to kao, eto, porodičan dan, da im je to neka ekskurzija i da provedu porodično, eto, dan, već sam rekla. Ljerka Papić kaže, svašta samo se ti bori za svoje dete, ne da je iskorišćavaju. Mislim, nije ona, zna ona za sebe, kulturna je, ali zna neku granicu. Recimo, ja nisam znala granicu, dozvoljavala sam mnogo dok sam bila u Srbiji, pa malo i ovde u početku kad sam došla. Ali ne mogu, valjda što mi je dete, pa mi to prorodi u meni. A verovatno bi za tuđe neko dete isto da mi se požali, isto bi otišla i svašta rekla, verovatno. Dragana kaže, prava zimska idila iza Mice u pozadini i stvarno kod vas sneži fino. Pa onako sad bi prestalo, ali krene, stane, a volela bi da padne. Ja volim sneg, volim, nije mi volim da pada. Uvijek budite podrška svom detetu, jeste. Jovan kaže, tako je Mici i da ne kažem ovo ostalo. Ma nema, ma ja kad poludim, ja. Lure, hajte, ta strana Floride prema Meksičkom zalivu uvek daju lako turističke. Kasnije i ostanaka i temperature su malo visočije za razliku od druge strane gde je Miami. Marko pita Ivanu jel otvaraju sledeće pivo, znači Marko je već završio. Gorica, Boko ljubite i voli tvoja tetka. Eto, nadam se da je Boki još sa nama. Ivana, upravo si to postoji di jedi oću. Da ne pročitam oću. Ali to ako bude, vidjet ćemo, javit ću vam sve šta će da bude. Aki kaže, lepo na Floridskim ostrvima, Key Largo. Ivana kaže, otvaramo. Maja kaže, Key Largo, ok, kupam se na Lido. Kaže Maja, evo i Maja Makica Kanada, pozdrav Kanadžaju, veliki pozdrav Majo, dugo ti nije bilo kod nas i sa nama i u komentarima, ja mislim da ne budem 100% sigurna i dobrodošla, drago mi je da si tu. Marko kaže, konačno neko na live s kim se može popiti pivice, eto ti. Bakadudina kuhinja, Beograd, Srbija, lajk od srce, srećno. Hvala puno Bakadudo i veliki pozdrav za vas i drago mi je da ste tu sa nama. Stanislav kaže, kud ja krenem? Ne znam sad, da li sam propustila nešto? Ili sam već zaboravila šta sam pričala? Jovan kaže, Maja, hvala na pozivu, daleko je sada sve, imam tu kod tebe silne prijatelje, ali nikad ne reci nikad, volao bih malo pecanje tarpona i ostali nemam, mada pecaju ljudi sa kisa na moje varalice. Eto. Baka pozdravlja sve na četu i ljubi vas. Dragana pozdravlja Baka Dudu. Kaže Stanislav, a kako sam se u mailu za Sarmu predstavila? Jeste. Nadam se da si razumeo ono što sam ispisala sve, da je mama razumela. Ja se trudila da uprostim, izgleda komplikovano, ali nije. Aki pozdravlja Dudu i Jugoslav kaže, ja idem za Novu u Prolom banju. Pa super. Čula sam da je tamo lepo. Nisam bila, ali čula sam da je lepo. Marko kaže, gde je Sloba? Sloba je otišao da radi. Radi popodne danas. Sinoć je bio u Elementu, boga mi. Kad smo bili malo mlađi, pa onda je Milica obično pila kad se ode negde, a Sloba vozi nazad kući i on popije piće 2. Ali boga mi, sinoć je bilo obrnuto. Sinoć je Milica sve vozila kući nazad, jedan auto nam je ostao na Nijagari, tako da je Sloba sinoć bio u Elementu.
Jutros je jedva ustao za posao, a kretao je na posao 15 do 11, a jedva je ustao da popije kafu i da se spremi. Tako da večeras kad dođe s posla moramo da idemo do Njegare da pokupimo auto moj, jer neću imati čime da idem u školu na poslu sutra. Tako da se Slobo baš opustio. Ne sjećam se kad sam ga videla takvog, davno nisam. Jovan pozdravlja baka Dudu, baka Duda Dragana Cmokić, Nataša kaže Duda veliki pozdrav, Aki Cmokić, Dragana... Stanislav kaže jeste, mama je sve razumela, još jednom hvala, nema na čemu. Vidjet ću kad budem ja spremala sledeću, malo ću da snimim videe pomalo, čisto kako šta izgleda i da ti pošaljem, eto. Ali ja mislim da žena zna, ako pročita ona će da zna, bit će jasno, ko je iskusan. Baka pozdravlja i Jovana. Nataša, pozdrav vama. Teja kaže Ivana, Marko, pravite mi zazubice, otvaram i ja jedno. Evo i Teja otvara pivce, tako da ih je sad 3. Kaže Jugoslav, super banja za 7 dana. Ajde mi Jugoslavi samo napišite koliko košta i da li je uključeno sve u cenu, je li ono kao hotel sa jelom i sve, a baš me zanima i da li ima još nešto pored, neki program ili nešto, ako hoćete Jugoslave da mi napišete. Marko kaže, izvini Teja, ako tako i treba da otvaraš. Nataša pozdrav Draganu, Teja kaže, nema problema, nije teško žabu u vodu naterati. Eto, dakle Duda je vas pozdravlja sve na chatu. Ne znam da li sam htjela još nešto odavde da u neko pitanje da zađem, ali nisam. Ako ovako nastavimo poslije ovo live alkoholičara, boga mi, ja danas ne mogu. Sinoć sam malo, ne smem, pijem lekove za bolove, ne smem. Dragana kaže, banje su nam prelepe, dosta je uloženo, ali treba još voda, minerali, spa i lečilište. Ja, stvarno, to što mi imamo dole, bogatstvo. Da niko ne ulaže toliko u to. Stvarno bi trebalo i moglo od toga da se napravi čudo. I da se možda ispuste malo cene, da ljudi više idu. Opet ako spustiš cenu, više će i ljudi da idu. Ne znam. Ali može, stvarno može čudo da se napravi. Stanislav kaže, ekipo i ja bi jedno pivo, ali ne smem. Što ne smeš, Stanislave? Lica, pošalje nam malo snega za Srbiju, osjećamo željni snega, bar mi koji volimo sneg. Poslaću, nemamo ni mi mnogo, Anita, meni će Zdenka da pošalje 20 kamiona, tako da ću, eto, jedan tebi da pošaljem i jedan Ivani. Gordana pozdrav baka Dudu, Dragana lečilišta sa zvezdicama ispred toga, ne znam, ajde vidjet ćemo. Pozdrav Maji i Zdenki, nema je na chatu. Zdenka je bila na početku, sprema kolače za sebe i za komšiluk, tako da je rekla da nas sluša i da će da uleće kad može da piše. Dragana kaže, tako je Mica. Pa da, mislim, pretpostavljam da stvarno imamo potencijala ogromnog dole u koji niko ne ulaže. Stvarno, i mislim da bi to moglo se dovede na neki veći red, veći nivo i da bude i malo jeftinije, da svi mogu sebi da priušte. Stanislav kaže 15 tableta dnevno, ne ide baš sa alkoholom. Ja obre Stanislave, ali dobro. Evo ga, tata Munze ili ti Marko i Jana ili ti srpski koreni Canadian Life, kaže poslao je par kofi snega, stiže preko sutra. Eto, tako da ću Aniti i Ivani da vam pošaljem po jednu kofu za sad dok ne stignu Zdenkini kamioni, a onda da idu 2 kamiona direkt brodom, pa valjda će šta preživeće do Srbije. Stiže. Nema ni kod nas ovde, baš eto, jutros je pao, je rekao napadaće, međutim ništa. Niti ima nešto u prognozi da kažu da će da pada. Kao da, evo sad bi trebao da pada, po prognozi, ali nema, evo izbrisalo se. Utorak prepodne, popodne prelazi u kišu, sreda prepodne kiša, uveče sneg, onda ništa, petak popodne, subota prepodne, ali ništa. Temperatura najniža će biti -9 u ponedeljak. To je sutra. Tako da
Ništa posebno. Ivana se zahvaljuje Zemuncu. Marija Limpijević, Milice, tu sam, imaš divnu pozdravu, ajmo ljudi da nas ima više čat pozdrav za sve vas. Hvala puno Marija i hvala puno za donaciju i dobrodošli na live i hvala puno što ih posjećate za like. Kaže, aj vi što šaljete sneg, šaljite direktno za Srbiju, a ne preko Nijagare. Pa Marko, moraš da radiš nešto. Prođe ovuda, ti malo pokupiš i onda zaradiš pare i onda šaljemo za Srbiju. I Marija, hvala za pozadinu, eto to. Sad sam se setila, to je bilo negde spušteno tamo, ne znam ni ja, jedva sam našla. Kaže, Aki, ja nesem alkohol, kada se otkucamo za ulazak u firmu, imamo aparat za alkohol da duvamo svašta. Strava, čoveče. Vidiš ti to. Zdenka kaže, kod mene pada lep gusti sneg, sve miriše na kolače. Dobro, Zdenka, nadam se i da će nama da zamiriše na ovu stranu vamu. I na sneg i na kolače. Da, Milice, šta ti auto radi u Nijagari? Pa sinoć smo otišli, kažem, Teodora imala tu folkloramu. Igrali su folklor, pravili su zabavu, eto, da što ja kažem, ono kad kažete da dupe vidi put, tako i mi da, eto, vidimo da se okupimo malo i proveselimo. I onda smo preksinoć bili negde oko 8 uveče otišli da pospremimo te stolove sve, da se namesti, jer dolaze nam gosti iz Kičnera, iz tu raznih gradova su dolazili. I onda mora to sve da se spremi lepo, jel da izgleda lepo, pa treba i u kuhinji da se organizuje šta će kako će. I tako smo mi preksinoć, petak veče bili, boga mi, negde do možda 12. Malo sređivali, malo sedeli, pričali i tako. I onda juče sam ja ranije otišla, negde oko 4, pošto volontiram, jel ja uvek volontiram dok ti idete igrati i onda treba da volontiraš. A Slobo je došao, znači otišla mojim kolima, Slobo je došao kasnije sa Teodorom, malo pred nastup. I onda je Sloba otišao u neki element, u 5. element, gde nije trebao da mislim, ne, okej, bio, ali nije bio za vožnju, tako da sam ih potrpala sve od njega i Teodoru u Slobina kola, da bi on mogu da ide na posao danas, a moje sam ostavila tamo na parkingu. Teo je Sloba da vozi, ali ja baš nisam. On inače bolje vozi od mene i okej vozi, ali nije, baš je bio onako veseo, tako da sam, eto, ja nas dovezla i onda večeras kad on dođe s posla idemo zajedno i da uzem ja moj auto i tako, da bi sutra mogla na posao. Marko je plaćen, radio, ne radio, padao, ne padao, živelo globalno zagrevanje i Greta Thunberg. Eto, to je dobro. Evo, True North, veliki pozdrav Ubavić i mi imamo dosta snega u Londonu, malo južnije od vas, ajde na vruće vanilice i domaće vino. Jao, ako mi krenemo sad turu od Londona pa do Zdenki i tamo na kolače i sneg, boga mi. Ali eto, drago mi, pa ja bi voljela da padne, stvarno bi voljela i ovdje, boga mi do Zaveje, voljela bi, šta ima veze. Ne volim kišu, samo to ne volim. Ivana kaže, taj aparat ima i Apatinska pivara, duvanje pre ulaska u fabriku, što se pilo se svašta, eto vidiš. Jovan pozdravlja srpski koreni Canadian Life, šta je sa Winnipeg i Jetsima slabo ove sezone. Evo, Marko odgovori, pitate Jovan za, pretpostavljam, hokej tim ili nešto. Dobri su Jets, nemoj da ih diraš, kaže Marko, evo, odgovori. Marko, gde mi je Ana? Ona verovatno poslom svojim sa decom završava sve šta ima, pretpostavljam. Na folkloru, pretpostavila sam, da. Koga imamo još na čatu? Ko nam je tu da nam se nije javio? Da malo ispitamo šta se radi, kako se radi. Ajatola rock'n'rolla. Hoće doći Lola iz kola u posetu. Pa ne verujem, iskreno. Nije se najavio, ne verujem da će doći. Mi motorci strahujemo od januara, a startujemo od januara na folklor, menjao sam smenu. Pa dobro.
Dobro, i ja idem ponedeljkom. Mada sam ove godine malo zabušavala. Radila sam, ali ja idem. Išla sam ovo mi je 3. godina sad. Odemo malo popijemo, malo igramo i eto, prođe vreme. Kaže Marko, ja nisam igrala doslovno. Ja nisam igrala uopšte folklor, ništa nisam znala. Znala sam onaj Moravac običan i to nešto, nikako ritam da uvatim ili nešto. I onda kad sam krenula folklor, oni svi znaju, stvarno znaju. I kažu, ajde igri, pa ne znam ljudi. I tako mi nisu verovali da ne znam. I onda kad su videli da ne znam, onda je baš svi popadali smeha, ali sad sam dobra. Sad sam malo sam naučila. Jovan kaže, dobri su ekstra, mojih top 5, ali slabiji start ove godine, verovatno za ove džetce. Pretpostavljam, Ivana kaže, Zemunac, pratim tebe i suprugu, još ako ste sa Galenike, ohohohoho. Kaže, tata Munze, tek smo startovali. I Jovica Prokić, zovite život. Kako mislite, zovite život? Dobrodošli Jovice na... Sad će evo obrisuje poruku, verovatno će da napiše šta je mislio. Tata Munze, ja samo kanadske ekipe cenim, ostalo ruši sve po USA. Samuhara. Ne znam, nešto se opisuju oko hokeja, pretpostavljam, tako da ne znam. Pretpostavljam, ništa ne znam šta se dešava. Ajte, pišite. Ne znam šta bi vam pričala što nisam, a da ne odam za dalje. Šta se dešava? Milica, dokle Sloba radi? Do 8 večera, znači kući oko 8:30. Mi ćemo se rastati već do tog vremena. Pa do 8, da. Subotom i nedeljom uveče do 8 rade, umjesto do 9. Je li ima neko u firmama da ste spojili neki dobro Aki je rekao ima te dane slobodne, ili imate neke, da kažemo, mini odmore ili nešto? Ja nemam ništa, radim, boga mi, sad sam bila slobodna 2 dana, ali sada nastupam udarnički. Ja mislim da 6 dana nedeljno ću da radim, umjesto 5 i manje. Aha, Jovice kaže, živite vaš život i živjeli. Hvala puno Jovice i dobrodošli na live, eto. I ne znam, mislim da ste bili na prošlom live-u, nisam sigurna, zaboravila sam odakle nas gledate. Aha, Marko je Živoć Joše Koračke i Glavnoj ulici. I on kaže, na što podsjećaju Milice te cigarete indijanske koje pališ, na koje naše? Ni na jedne naše, totalno su drugačije. Totalno neka drugačija vrsta duvana, uopšte nema ništa. Sad kad upalim našu neku ili američku, ima mi kao neku kiselinu da me zagrebe grlo ili nešto. Ove skroz su drugačije. I onaj ko dođe i počne da ih puši, boga, treba mu onako vremena da se navikne. Uopšte ne znam kako ni da objasnim, ni na jedne cigarete me ne podsjećaju. Evo je Aurora, pozdrav Milice, evo da vas pozdravim, veliki pozdrav Aurora i dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. Šta se radi, kako je kod vas? Evo ga Boske, pozdrav Milice, veliki pozdrav i dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. Pišite nam malo šta radite, šta se dešava. Je li ima snega kod vas, nema, da li da šaljemo, da ne šaljemo i eto i da se govorimo šta ćemo. Evo i Jana, žena na Marka. Zdravo svima, mi sad došli, divna ti je pozadina. Hvala puno, Ana, a da vidiš tek što mi je malo pre došla poručbina sa Temua. Stigla mi je još jedna nova pozadina koju ćemo malo kasnije u nekim drugim videima i druženjima da iskoristimo. Evo, Marko je bio komšija sa Marko Dukić sa Markom Nikolićem. Su bili komšije, evo ga i Pavle.
Pozdrav Milice, veliki pozdrav. Pavle, šta sam videla kod tebe? Skoro negde neki folklor u Sloveniji. Jesam to dobro videla? Ili je ono kao narodne igre slovenske? Mislim na Instagramu da sam videla post. Aj kaži mi jel sam pogrešila ili nisam. Aj zvaću ti samo rock'n'roll, lakše mi tako. Da. Jesi probala vape? Nisam, razmišljam da li da uzmem, jer onda mogu malo i u kući, to ne smrdi toliko da pušim, da se ne mrznem ovde i nekako možda da smanjim kao potrebu za cigarama, jer mi jako puno vremena oduzima kad sam na poslu, jer mi smo dole u podrumu, dok izađem skroz do gore, tu mi već ode 5 do 7 minuta pauze. Mogu ja da imam pauzu, nije to problem i više i duže i više i češće manjih, ali mi je hladno, jako mi je hladno, tako da razmišljam da li da se počnem sa vejpom, da li mi je pametno, jer čula sam da je gori generalno od cigara vejp. Tako sam čula. Eto, pa vi pišite, eto šta mislite, šta se dešava, da li je pametno to ili nije. Jovan kaže, čistije duvan, pa verovatno, ne znam, drugačiji, skroz drugačiji ukus. Ivana kaže i Borča, posebno Niška ulica, lepa sećanja budi, jeste. Pa Borča, a Zemun je centar 6, tu odmah od Borče, komšija. Šalim se. Jovan pozdravlja Anu, Stanislav kaže, a jel ima negde osim Indijanaca za kupiti jeftine cigare, ajmo reći ispod stola, ja pušim 2 kutije plavog Danhila dnevno. Pa nema, jedino da se ide možda na granicu na onaj duty free, a ovo drugo nema. Ima tih preprodavaca, ja ne znam kako oni rade i kako smeju da preprodaju, verovatno da plaćaju taksu. Isto indijanske, iste ove moje cigare koje ja pušim, kod Indijanaca ja plaćam $17,5, 18, a ovde su recimo u radnji 25, iste tako. Tako da nema ništa ono na crnu da se kupi. Da ja znam, stvarno ne znam. Tata Muze kaže, vape je gora navlaka nego cigare. Aha, Pavel kaže, da, dobro si videla, samo što su slovački. Aha, bila sam, baš mi zanimljivo bilo, baš mi se svidelo mi se. Jovan kaže, vape je zlo, sranje, pretpostavljam. Lara kaže, ne znam šta bi rekao doktor Zdravko. Doktor Zdravko svašta kaže. Boga mi, doktor Zdravko, sve nam skraćuje neke stvari. Kad gledam video i onda kao, jao bre, sam ja morala ovo da znam. Možda će i da se javi doktor, ne znam da li je da li snima ili je slobodan, ko zna. Stanislav kaže, ja sam čuo da je vape i ove električne cigare gore, još gore za zdravlje, da. Kaže Marko, evo može na free shopu, pa to sam ja i pretpostavila. Jelena Đorđević, pozdrav Mico, jedem kolača i družim se s tom, Beograd, Vukov spomenik. Veliki pozdrav Jelena i dobrodošli i malo si kolača mogla u novine da zapakuješ i da pošalješ na ovu stranu vamo, ali dobro. I je li ima još ljudi tamo kod Vuka da čekaju za posao? To još uvek postoji ili ne više? Kaže, Pavle, bilo takmičenje solo pevanje, ja pobedio. Stvarno, nisam to videla, ali ima na Instagram, nisam videla sve. Ono sam videla, znam što da se sećam da baš ću da, ako ima na Instagramu da pogledam. Jesi stvarno pobedio? Te ja kaže, šta kažu za Ajkos kod vas? Ja iskreno ne znam šta je taj Ajkos. Ovde imaju neke kutijice ovako, tako i ima mala pipa gore i to, eto. Puše, mada međutim puše ovde i onu marihuanu, onu ulje, isto vejpuju. Tako da nemam pojma, ne znam, stvarno ne znam. Ne znam i taj kako Ajkos izgleda, je li to što sam ja rekla, stvarno ne znam, baš nisam u tim vodama uopšte. Everyday Moments, pozdrav Milice, veliki pozdrav i drago mi da ste tu i dobrodošli na live. Od američkih samo Lucky Strike što vredi. Nataša kaže, pozadina prelepa, pošalji snega u Srbiju, ledena kiša, neće me velika slova, izvinjam se, morala sam posle 30 godina da ostavim cigarete zbog zdravstvenih problema, ali uz kafu ništa lepše, ali ne smem. Ja ne znam, moj tata je isto ostavio, on je pušio, mog tatu svi znaju, svi kažu, ali to onaj čovek sa cigarom, non stop ustima imao i onda imao jedan šlog, drugi šlog i to je krenulo već
da ne ide kako treba da ide i rekao mu je doktor da neće da ga leči ako ne ostavi cigare i ostavio je. Ali kaže da je jako dugo sanjao noću da puši. I sad nekad uzme i upali i mama kaže eto ga, počeo opet da puši. Mada je on upali i osi sa strane i ja kažem, šta ćeš sad, šta sad? Mislim, nije najbolji sa zdravljem, pa pusti ga, nek popuši cigaru. Šta ćeš sad, gotovo sad, nema tu nešto da... Everyday Moments, pozdrav za chat. Marko kaže, Davidov sa free shopa dobar, ali od kad su uveli takse $150 sa taksom, mnogo. To je meni mnogo. Za $150 ja kupim 10 bokseva, aj nek bude 8 ovde. Veliki pozdrav Milica, evo mjesec dana prešla sam na vape posle 30 godina pušenja cigareta. Zdravo Vera i pa ja razmišljam da li će onda smanjiti cigarete, da li će polako to ukinuti, ne znam. A i zbog zime mi je najviše. Ja generalno volim, ja uživam u cigareti, stvarno uživam, da je pušim, ali mogu bez nje, nije da mi diktira ono. Pre sam imala veću zavisnost i mnogo mi je više diktirala život, da tako kažem. Sada ne. Ili sam možda bila na poslovima koje nisam toliko volela, pa onda kao tražim svaki izgovor da izađem, da ispušim cigaru, ne znam. Ali sad ono kao, puši mi se, baš neću iz inata, i kao baš ću da odložim za pola sata, sat, samu sebe testiram i nisam ono nervozna. Ili je to zato što znam da mogu da izađem kad god hoću, jer mi je recimo takav posao gde niko ne zavisi od mene, imam samo jedan deo posla od sat i po vremena gde moram biti prisutna, a ovo drugo niko ne zavisi dalje tog rada drugih ljudi, ne zavisi od mene i onda verovatno što znam da mogu da izađem, da popušim kad hoću, možda i zbog toga, ne znam, psihički, eto. Evo ga i Željko sa nama, Milica, Micika, ostavljajte cigarete, moja žena čim ustane pali cigaretu, topite masti i jedite čvarke. Zdravo Željko, dobrodošao na live, nisam te videla sinoć, trebao si da svratiš malo, da se podružimo, nije bilo loše, bilo je fino. Željko inače tu na Nijagari živi i ja isto, čim ustanem ja palim cigaretu odmah. Stavljam kafu i palim cigaretu i onda kad popijem kafu i cigaretu onda idem dalje. Znači to mi je ono prvo. Stanislav kaže, evo sajta za Ajkos. Dobro, nije mi izašao sajt, verovatno ne daju, ali izgooglat ću, vidjet ću šta je. Evo ga i Miko, hello Miko, dobrodošao na live. Baš sam se pitala gde si ti, znam da će Matrix doći kasnije, a ti obično budeš to isto u početku, tako da dobrodošao i nisi mi odgovorio na pitanje koje sam ti poslala u e-mailu. Jesi mi odgovorio na e-mail, ali mi nisi odgovorio šta sam ti pitala. Daniel Marković, pozdrav za vas, veliki pozdrav i dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. To nije Ajkos Micika, ne to o čemu si pričala, ali u suštini isto. Ja sam prešla na Ajkos odavno i od tada ne mogu da smislim miris obične cigarete. Eto vidiš. Morat ću nešto, ako ne da ostavljam ili da smanjim. Opet kažem, ne smetaju mi, uživam u njima, ali trebalo bi da ih eliminišem. Narica kaže, ja sam pušala 40 godina i prestala pre 5 godina. Super je bez nje, a da je lako onda bi svako. Ali ide, super mi je. Ja kažem svaka čast. Sloba isto je, ne znam sad, mislim da je on sad zavisniji od cigarete od mene. I pre je ostavljao cigarete i onda opet počne da puši. Ja kažem, pa ti si veća budala od nas koji smo pušači. Ja kad bi ostavila, nikad je ne bi više upalila, stvarno. Vanja kaže, u Norveškoj je zabeležen slučaj devojke koja je preminula zbog evali sindroma od prekomernog vejpa jer je imala problem sa disanjem koji nije prijavila i nažalost preminula. Batali cigare, obični elektronski, bit će vam bolji život i zdraviji. Hvala ti Vanja, puno, sestričina moja. Inače Vanja nit puši, nit pije ništa. Samo jede slatko, kao luda. Željko Anđelić kaže, pređite na marihuanu. Još mi to fali, još mi ta muka fali, boga mi. Ne pada mi na pamet, ne vuče me ništa. Nekad bi ono kao, izađemo mi na pauzu, to ne bi smelo, ali izađu ovi na pauzu i puši marihuanu, to ulje puši. Mada dok kad smo u društvu kao zajedno, isto kao električna cigara, samo električna marihuana. Mada ima i onih što puše, verovatno odu u kola, pa vidim ja njih da se oni napuše i dođu na posao. I pitaju me, hoćeš ono, ja kao, pa hoću, ma rekao, ajde neću, ne mogu, još mi to fali da počnem trošim pare i na to.
Ja sam prešla na Aikos posle običnih cigareta, iste kao i Tea. Ne mogu da smislim miris, a ni ukus istih. Ni ovo ne valja, ali nešto se mora. To jest. A jel se osjeti miris tog Aikosa kad se puši u kući? Jel se osjeti miris duvana ili ne? Muž je pušio više od 30 godina Marlboro crveni. Posljednje 4 godine pre nego što prestao pušio Aikos. Imao je upalu pluća i zadnje 2 godine ne puši. Eto. Morat ću nešto da vidim, morat ću. Pa bar da smanjim. Ali meni je ono ćef ujutru kad ustanem ja da pijem kafu i da pušim. I volim, evo sad pušači me vjerojatno razumeju ona prva cigara kad te malo onako zavrti u glavi. Stvarno mi je dobar, volim taj osjećaj i taj ukus prve cigarete uz kafu. Stanislav kaže, meni je užas putovanja avionom, skoro poludeo kad sam letao od Vegasa do Toronta. Ja sam kad smo dolazili za Kanadu imala tu električnu cigaretu. Sloba mi je pričao, pošto on već bio ovde u Kanadi, o tim indijanskim cigaretama jeftinim, ali sam ja odmah se brinula kako ću da radim, skupe su cigare, kako ćemo da zaradim, a i kupim ja tu električnu. Ali baš izgleda ono kao cigareta sa nekim uljem. Što najgore, oni meni daju da ja to unesem u avion. I mene stisla kriza i onu cigaretu i ono sad kad pustiš onaj dim, ono malo ide i nestane, nije ono gust dim. Ja rekao, ja ću još onako kao sitan samo dim da uvučem, da otišla ja u WC, ali valjda na onoj visini ti to ne možeš, to grebe, to razvaljuje pluća, ma nisam 2 dima i nisam mogla više. A jesam u WC-u probala tu električnu u avionu. Kad sam Slobi rekla, on kaže, ti nisi normalna da te izbace. Ti pišu kaznu. Ali mi nisam mogla skroz, da li je zbog nadmorske visine, to jest gore koliko smo razređenog vazduha ili čega već, nije isti ukus uopšte. Tata Muze kaže, najlakše je ostavljati, ja sam 100 puta ostavljao. Pa ja ne znam onda što pušiš, što si počeo pušiš, majke mi. Aha, Miko kaže, sad sam proverio da nisam, dobio email, da li si poslala na Yahoo, a nisam na novi, na onaj stari, da, u pravu si, moja greška. Poslaću ti na Yahoo. Daniel kaže, gde nam je Sloba, Milice na poslu, radi popodne, ove nedelje popodne. Aurora kaže, ja sam malo u gužvi, renoviramo kuhinju, pa smo sve vadili van, sve mi širom. Jao, verujem ti, Aurora, mi nismo renovirali, ali sam ja u kuhinji pravila razmeštaj totalni i pretpostavljam, mislim, nisam ni blizu tebe, ali meni je bilo muka od toga, a mogu misliti kako je tebi sad. Daniel kaže, ne znam na šta ne. Verovatno nešto sam pitala u vezi elektronskih cigareta. Nikola kaže, nisam neki stručnjak za cigare, ali osobno mislim da bi bilo najbolje da odustanete od svega zbog očuvanja zdravlja. Slažem se, Nikola, ali da je lako, nije. Ana, ne mogu da izgovorim prezime, pozdrav sa Malte, ko voli marihuanu može doći ovde, legalizovana. I kod nas isto Ana ovde, tako da eto. Ali ja ne pušim marihuanu, ne mogu. Verovatno je Daniel rekao da se ne osjeti miris, a Teja kaže da se osjeti na prdež. Izvinite na izrazu. Vanja kaže, mama puši električnu cigaru i nema miris nikakav, ali one Tarea cigare smrde kao da se neko upuvao, pretpostavljam. Ivana kaže, prvi dim se osjeti na prdež, posle je sve okej, apsolutno se ništa ne osjeti. To je verovatno ono ulje što ostane preko noći ili neko vreme, pa onda... Aurora kaže, gora je električna cigareta puna umetnih otrova i mirisa. Duvan, koliko god bio štetan, ipak je zdraviji. Pa i ja se slažem, jest. Teja se smeje Ivan i Miko kaže, poslala sam ti e-mail, jesi, videla sam sve. Moja greška da ti nisi mogu da pročitaš onaj, nego si video na Instagramu poruku što sam ti poslala. Da, poslaću ti na Yahoo. Nadica kaže, Milica, jako te razumem i znam da budeš prestala i to sigurno. Šaljem ti veliku podršku i to će samo doći, ne brini. Ja imam neki osjećaj da je to jako, jako blizu. Stvarno imam, ne znam zašto. Nemam volju da ostavim i nešto, ali mi nešto govori da mi je to jako... Verovatno će jedan dan da mi dosadi i da izlazim, da se mrznem ovde i da ću prestati da pušim, a kad prestanem ja, verovatno, eto, posle kratkog vremena će i Sloba da prestane. Pretpostavljam.
ali mislim da je jako blizu. Slađana kaže, Milice, laku noć, idem rano u laboratoriju. Laku noć, nadam se da je sve okej. Slađana, da ideš eto čisto na onu redovnu proveru. I želim sve najbolje. Nataša kaže, Milice, da pogrešno ne shvatiš, ja sam na Dedinju operisala srce, nikad zimi, a Kanada je ledena, ne pušiti napolju, sužavanje krvnih sudova i uopšte gde god hladno zima. Aha, zbog pušenja kad se izlazi napolju. Pa jeste, nema tu šta. Sve se slažem s tobom, Nataša. Znam ja sve to što vi meni pričate, sve to meni jasno, ali zavist, eto, to je to. Kali kaže, evo iskustvo za vape, ima razlike od cigara, nema ulja koje liči na cigare. Mnogi se lože na neke ukuse, voće uglavnom. Da je ovisnost, jeste da je zdravije ili lošije, nije zdravije sigurno. Da, ali ne bi ja pušila te neke ukuse. Ne znam. I sad ću da vam kažem, evo da iščitam do Željka dole komentare, vi pišite, ali poslije ću vam kažem jednu priču i šta vi mislite o tome. Evo, samo dok iščitam. Daniel kaže da tako je. Tata Muze, ukus ajkasa je kao da pališ pljugu na ringli. Ko zna miris? Aha. Miko kaže, koja je razlika između plavuše i broda? Pa nije svaki brod kitolovac. Pa to jest. Evo i Vesna Bukanja, dobroveče od mene, pozdrav za sve. Dobroveče Vesna i dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. Hoće biti opet temu. Pa imala sam ono nešto, ja sam poručila nešto. Imam ovde dva neka svetla, sam poručila nešto zanimljivo, ali poručila sam neke stvari koje ćete vidjeti u nekom narednom periodu, neke personalizovane. Imam ja, znači još 3 paketa čekam, što ne mogu da vam pokažem sad, ali ćete kroz moje neke naredne videe videti o čemu se radi, pa ćete eto provaliti da je sa Temua i živeo Temu za male pare da možeš sebi da naručiš ono što ti treba i da napraviš onako kako tebi treba. Danas mi je stigla jedna pošiljka, treba još jedna da mi dođe. Ako dođe u toku live-a, mislim da iz te pošiljke mogu nešto da vam pokažem. Mislim, ako dođe. Ali nisam sigurna. Glavom jesam poručila, ali čekam. I vidjet ćete eto kroz videe šta sam novo naručila. True North kaže, moj muž je ostavio cigarete nakon 25 godina i nije bilo lako. Najviše su mu pomogle nikotin žvake i nalepnice sa nikotinom. Prve 2 nedelje je bio pakao, ali posle mnogo lakše. Jeste, i ja se bojim sebe, samo da ću biti nervozna i da neću moći da se kontrolišem i da ću nekog da povredim rečima i svoje nervoze. Eto, to mi je jedino čega se i najviše bojim. Pored toga što sam zavisna i ne mogu da ostavim. Stanislav kaže, ja probam marihuanu u Torontu kad sam bio, pošto se ne sme unutra pušiti, rekao, prošetati ću ja malo pa popušiti to. Ušlagirao sam se majkim i zaključio da to nije za mene. Pa da. I šta sam primetila da ovde retko puše, da koliko sam ja, eto, koja je iz Kanade, da je tu, ne motaju džointi kao što smo mi montali kad smo bili mladi, nego sve kroz one neke vode vuku, kroz one bongove ili kako god se već zovu. I ne znam kako još na neke čudne načine puše. Željko kaže, Mircika, ne preskači moje komentare, blokirat ću te. Pa nisam, Željko, ne vidim ni jedan. Čekaj da vratim, da vidim. Pređite marihuanu, to sam pročitala, Željko. I posle toga nemam ni jedan više. Ta je bio prethodni, pre ovog, gde ja vidim. Nije ulje Micika, ovaj Ajkos ima neku metalnu pločicu cigareti koja se ubacuje u aparat i zagreva ga. Taj prvi miris je pravi puvanjak, posle oguglaš, uglavnom dima nema kao kod cigare. Pavel kaže, ja pušim ovaj vape, nemoj to da počinješ, nije zdravije, vučeš duplo i više od obične cigare jer je non stop u ruci i vučeš non stop onda. Dobro. Meni je jedna žena, neću da imenujem, ako se posle javi na live, imenovaću i ne smem da kažem koja je. Ona je ovde iz Kanade. Ona je meni rekla da je putem Vibera pričala sa nekim čovekom. Znači nisu se gledali na kameru, ja mislim da nisu, nego su samo pričali telefonom da on joj uradi hipnozu. Ona je žena znači pušila, oni su dogovorili za sastanak kad i jedino je bio uslov da ona bude
sama u prostoriji dok priča sa njim. I on i njoj priča, predstavio se ko je on, šta je, da će da uradi hipnozu. I valjda joj rekao lezi i samo stavi slušalicu ovako, valjda da li na zvučnik da uključi, stavi slušalicu pored uveta, ona čega se seća. Sad ja kažem, možda ona nije bila hipnotisana, možda jeste. Ne znam. Čega se seća da je on njoj rekao u fazonu zašto ti pušiš, to nije zdravo za tebe, ti ne treba uopšte da pušiš, tebi te cigarete ne trebaju. I valjda, ne znam, nekih par rečenica što se ona seća da joj je rekao. Eto, ako ona bude i ako mi dala odobrenje da kažem ko je ili da dopuni, trenutno nije na chatu, znam da je danas raspored prenatrpan, ali ako mi odobri, eto, na nekom drugom live-u ćemo pričati. I on kaže, ti si gotova, eto, završili smo, gotova je tvoja seansa. I ona kao, pa dobro, znaš. Prekine vezu i kao vidi ovo budala, eto, to mi kao rekao par rečenica. Nije to trajalo dugo uopšte taj razgovor. I ona ide ispred kuće da upali cigaru. Ma ne može, katastrofa. Katastrofa. I od tad je nije upalila. Kaže kad stoji sa nekim da voli miris, ali uopšte ne može da je upali, gadna joj je. Eto. Šta je mislite, je li to moguće i da li to postoji? Eto. Mislim, verujem ženi, što joj ne bi verovala. Ali eto šta je ona meni rekla. Eto, čuli ste, čudo. Mada ja verujem u tu hipnozu, ali to ćemo i malo posle dok se još iščitamo. Verujem u to i zanima me vaše mišljenje uopšte o tome. Eto. Tata Munze, ko pikslu i kafu da zapali čovjek, ništa bez cigare klasične. Slađana kaže, Milica, ja sam pušila 30 godina i posle moždanog sam prešla na elektronsku. Ulje šumsko, voće, bez nikotina, super mi je, ne bih više mogla zapalim cigaretu, zadovoljna sam. Hvala ti, Slađana, na obaveštenju i kaže, utorak ide u bolnicu, intervencija, bit će sve okej. Ajde, ako me imaš na Facebooku ili na Instagramu, pošalji mi poruku, sad si mi malo onako zagolicala da, eto, čisto mogu da ispratim. Ivana kaže, slažem se sa Teom, apsolutno. Aha, za ovaj Ajkos. Vaterpajpuju, da, za pušenje marihuane. Miko kaže, mama grdi kćerku, kakva ti je današnja omladina, imaš 15 godina, svako večer s drugim momkom u disko. A mamin, čekaj, mama grdi kćerku, kakva ti je današnja omladina, imaš 15 godina, svako večer s drugim momkom u disko, mamin 30. rođendan zaboravila. Znači, mama je dobila kćerku s 15 godina. Pa da. Kad ste bili mladi, smeje se tata Munze, pa da. Kad je bila mlađa, Vanja kaže, posle nekog vremena ili se navikneš ili umreš. Bane Stojković, pušio sam više decenija duvan, u maju prestao, u septembru vratio, ali na mešavinu lavande, žalfije i matičnjaka. Zeza, što pušiš? Kaže, Željko Micika, oslabio ti je video cigareta, možeš prestati sa pušenjem. Moraš prestati. Pa nisam, Željko, nisam videla, stvarno nisam, evo, vraćala sam se. Jedno je pre toga, ako sam preskočila neki komentar, ali si mi rekao da ostavimo ja i tvoja žena. Pa da, ostavite cigare i topite masti i jedite čvarke. Nisam te, Željko, preskočila, možda nije izašao kod mene. A što se tiče videa, u martu nam ovde su zdravstvo ti ne pokriva očnog lekara. Znači ideš na to privatno osiguranje koje Sloba ima preko firme i svake 2 godine imaš $300 da potrošiš na očno. Sad ne kaže ti 300 samo za naočare, pa 300 za ovo. Sve ukupno je $300, tako da u martu idem. Primetila sam da mi nije dobar vid. Rekli su oni meni davno, ali tu dioptriju što su mi uradili meni uopšte nije odgovarala. Međutim, skoro negde su bili Bojan i Jelena i Bojan je isto ima dioptriju i ja stavim njegove naočare i ono što je belo, recimo kao list papira, ne vidite ovdje svesku, mi se učini još belje. Kao kad pojačate svetlo na ekranu telefona, a ona crna slova još crnja, onako izoštri mi se slika, tako da sam zrela za naočare. I primetila sam i na poslu, jer mi imamo neke menije koji se zakače pa ovako se pomeraju prema meni, a štampani su ono sitno, kao knjig, kad čitate knjigu. Vidim kad mi prilazi da mi se muti i da mi nije to. Miko kaže, pita Ajkos cigaretu, kako uspevaš da goriš u svakoj situaciji? Cigareta odgovara, brate, ja sam pod stresom od 50-ih. Jeste.
Ivana kaže, Micika, tata je slagala. Hipnoza je vrlo zahtevan proces. Pre svega oči u oči, ne putem poziva. Hipnozu neće i ne sme svaki psihoanalitičar da radi, a kamoli neko ko to nije. Veoma kompleksan zahvat. Znam, eto ja samo kažem šta mi je žena rekla. Slađana kaže, hvala Milice, javit ću se sada stvarno laku noć. Laku noć, hvala što ste bili sa nama i stvarno, eto, pošaljite poruku. Milici, moj infarkt jedva preživela, samo sam rekla cigarete ne više, jedan put preživela, možda drugi put neću, ali lepše spavaš, diša, osjećaš se lepše i bolje. Znam, Nataša, i ja gledam ljude koji su ostavili cigarete i koji mi pričaju i gledala sam i na YouTube-u i sve, kažu da je to svaki drugi kao svet. Kad ti ostaviš cigarete i sasvim druge ukuse osjećaš iste hrane. Znam. Sve znam. Pređe čovjek sa cigareta na ajkos, kaže drugaru, eto zdraviji sam, drugar odgovara, aha, još samo da pređeš i sa bureka na zelenu salatu i bit ćeš besmrtan. Pa jeste. Tačno se znaju klinike u svetu koje to uspešno rade, čak i ovde kod nas u Srbiji. Verujem i eto, kažem šta mi je žena ispričala. Samo meni je čudno, ali ona kaže, eto, tad je prestala puši. I ona je isto kao rekla, ma ovo je glupost, šta ovaj čovjek priča, izašla ispred kući da upali cigaru i nije mogla, tad je nije upalila. Miko se slaže sa Ivanom, Petar kaže, meni pritisak raste zbog dece, imam dvoje, mogu zamisliti ovu damu sa 7, dolazi do 300. Nema, Petre, ima manje, rekla je da se šalila. Bosanski dijamant kaže, WhatsApp, desi bosanski, zdravo i dobrodošao na live. Nema ništa, evo pričamo malo. Kad smo kod hipnoze, počela sam da gledam neki dokumentarac na Floridi. Ja mislim da je neko malo mesto, gradić. Nema ih, svi se znaju ono između sebe, baš mali grad. Imali su neki, da li je ragbi tim, američki fudbal, šta god da je. Ili je to isto, ne znam. Ono, školski tim i bili su neka liga, ono, katastrofa. I dobiju direktora škole koji se uvek zanima, ali ovo je istinito, nije ovo film, koji se uvek zanimao za tu hipnozu i vežbo, išao je na neki kurseve, nije on išao kao u školu ili tako nešto kao da je psihijatar ili nešto i savlada to i počeo je decu da hipnotiše. I neku decu je hipnotisao da imaju bolje ocene, neku je hipnotisao da bolje igraju taj ragbi, neko je hipnotisao ti što su dobri u ragbiju da u toku igre ne osjećaju toliko bol. I stvarno im je skočio procenat i ocena bolji i pobeda u tom ragbiju. Ali je on njih učio i da rade samo hipnozu. I ima snimci iz njegove kancelarije kad on to radi. Stvarno nije namešten. Mislim sad opet ne znam da li verujem, mislim verujem. I posle toga ja sam samo prvu epizodu pogledala i zaspala i ima 3 ili 4 i to je meni se izvrtelo i otišlo i ja ne mogu se setim naziva tog dokumentarca. Glavno u toj prvoj epizodi sam saznala da su imali 3 nesrećna slučaja, 2 ja mislim samoubistva i jedan dečko je išao sa devojkom kod zubara i kad su se vraćali kažu da je dešavalo se da oni vide njih sa strane, tu decu koja su hipnotisana, da stoje i kao vidiš da gledaju u prazno ili ne znam ni ja, deluju ti kao da nisu prisutni. U stvari oni su sami sebi radili tu samohipnozu. I kaže, ta devojka kad su se vraćali od zubara, ona je pogledala u dečka, kaže njemu su se oči okrenule i kako su mu ruke bile na volanu, skroz je zaključao ruke, nije mu mogla ništa, udarala ga, drmala ga, on je radio sam sebi samohipnozu i onda su polako skrenuli s puta i udarili u banderu, dečko je poginuo, a ona devojka je preživela. Tako da su posle i direktora škole teretili, išao na sud, ne znam šta se desilo. Ne mogu da se setim uopšte naziva tog dokumentarca, da se vratim, jer su mi prošle epizode i sad ne mogu nikako da nađem ni u istoriji ni ništa gde sam gledala, tako da morat ću da vidim. Ali eto, to me nešto povezalo eto, ne znam. Dolazi lik sa ajkosom u društvu, svi ga gledaju i on kaže šta je drugovi, ništa, samo smo znali nismo znali da si počeo pušiti USB. Da. Bosanski kaže nema Slobe, dobar ti setup, hvala puno Bosanski, Sloba je na poslu, popodne radi, tako da sam sama danas. Sama sa vama. Slavica
Mama kaže, odoh, ajde mama, laku noć, čućemo se. Sutra najverovatnije. Jovan kaže, loša navika, ali šta radimo, ja ne vidim Mikove komentare, to jest vic komentare. Pa jesi stavio na one all messages, gore u podešavanjima. Ivana kaže, što se tiče cigareta, ja sam ih ostavila na 1,5 dana, ali sam imala 2 udesa u roku od 6 dana i od stresa počela opet. Može se teško, ali snaga volje je bitna. Ne daj Bože, zbog bolesti. I jeste. I Jovan kaže, sve se može, volja je bitna. Pa da, ali mi ta volja nekako mi ne dolazi to, ali meni ne treba volja, meni treba da mi bude dosta svega, da mi bude preko glave i da kažem, pa nećeš ti mene da kontrolišeš, nego ja tebe, ali čekamo moment. Petar Petrović kaže, moja žena je veliki hipnotizer, dok dođem sebi od hipnoze ni dinara u džepu nemam. Eto ti. Tako sve žene. Miko kaže hipnotizer, uđite u stanje potpune opuštenosti, klijent ne može, zašto, oženjen sam. Dobro je. Hipnoza je ozbiljna stvar, nije šala, može horor da postane. Moja drugarica je bila u komi 21 dan. Pa, ja sam se prvo se bojim toga. Prvo bojim se neko će da me programira za nešto i proći će sutra pored mene i ovako i uradit ću nešto. Prvo. Drugo, znam da je to protiv vere, da ti onda se prepuštaš nečemu drugom. Mislim, bojim se, a eto, ako bi to bio najlakši kao proces da prestanem da pušim, ali mi opet pobeđuje ova 2 razloga. A znam da je ozbiljna stvar, znam. Milice, sve to okej, samo što Ameri pod mali grad misli na grad od 56.000 ljudi. Nije Stanislav, manji je. Manji je, ima i manje. Recimo ovde, pa Nijagara broji malo stanovnika. 10-20.000. Pazi, ima tu dosta turista. Ali ima ovde mali gradova. Samo da vidim, hoću da ima Niagara on the Lake. Niagara on the Lake population. 20.000. Znači, to je gradić između nas i Nijagare. Ima tu i manjih gradića. Ima, nije baš ovo je baš onaj kao manji. Da se svi znaju. Ivana kaže, hipnoza zna da bude i vrlo opasna, može da krene u drugom smeru, u smislu da probudi u tebi nešto što nikad nisi ni osetila, ni znala, bar svesno. U suštini nije naivno. Znam. Jovan kaže, thanks, Mici. Tako je, Mici, samo tvrda volja, dobrivo. Jeste. Ne znam, mislim, ja kažem, eto šta mi je žena rekla, nemam drugog nikakvog iskustva da mi je neko rekao da je bio pod hipnozom. Znam da se to radi. Sa Slobom sam pričala, Sloba ni ne veruje da to postoji kao Znam da to rade ljudi kad je neko svedok ubistva pa se ne sjeća pa ga hipnotišu i onda se vraćaju kroz događaj jer mogu da ti uspore događaj da neke detalje vidiš koje nisi ni svestan da si video. I u ovom dokumentarcu kažu ti kad su igrali ragbi u toku utakmice oni bi stali kao svi sad trče, oni samo stanu na trenutak sa strane i opisuju ta deca. Svi su oni bili podvrgnuti hipnozi, skoro cela škola i roditelji su dali odobrenje za to. Taj čovek je radio, taj direktor škole je radio hipnozu 1 na 1 privatno. I kažu kad u toku utakmice stanu sa strane da su u stanju da vide sve pokrete u fazonu slow motion i da znaju kako će oni dalje da te neke taktike sprovode. Eto šta kažu. Miko kaže, hipnotizer kaže ženi, kad se probudite nećete više vikati na muža. Muž odmah skače, brate, probudi je odmah. Ljerka kaže, samo ti trebaš biti odlučna, ljuta, samo reci sama sebi, neću više, dosta je nikakav hipnoza. Ma da, ne mogu ja da meni neko čačka, još mi fali to. Ana kaže, Mici, u Kanadi odeš kod family doktora i kaže da želiš da prestaneš da pušiš i oni ti prepiše na recepte žvake, flastere, kapi i tako dalje. Sve stoji. Nemam ja sad ne znam, evo, da li je ta zavisnost o nikotinu
Ili je to psihička zavisnost, kao sad na poslu idem da popušim cigaru. Generalno svuda su pušači, što se tiče pauza, bolje prolazili, imaju izgovor. I ja znam kad sam na poslu, ako radim na toj Beltline, kad prve ljude menjaju ko će da ide na pauzu, jer nas menjaju, neko dolazi da te zameni i pustite da ideš, uvek nas pušače prve puste. Stvarno to ima prednosti. Da li je to, kako da kažem, da li se organizam navukao na nikotin ili je to psihička zavisnost da uzmeš pauzu, da kao ti u stvari psihički misliš da ti je lakše zbog te cigare ili ne znam šta. To bi ja voljela da znam. Matrix, dobroveče, šta se radi, ko se podvrgava hipnozi? Dobroveče, Matrix, dobrodošao, drago mi je da si tu. I odmah da ti kažem, poslala sam ti e-mail, nisi mi odgovorio na pitanje koje sam te pitala. Ako možeš, samo pogledaj i odgovori mi. A podvrgavala se jedna naša žena ovde u Kanadi hipnozi. Imala je tu seansu, koliko se ona seća, možda je to duže i trajalo, ne znam, 15-20 minuta i ostavila cigare. Eto. Ili to možda nije bila hipnoza, možda je neko bio baš da ima tu neku snagu, da joj to usadi u pamet, ne znam, eto, ne znam. Evo Jovan pozdravlja Matrixa, Nataša kaže, Milice, za početak smanjiš i polako zbog zdravlja, volja, želja. Jest. Biće, evo, ja mislim, evo sad, mislim kad pričam javno, ali mislim da je jako blizu taj trenutak, jako blizu. Ivana kaže, veliki pozdrav iz Srbije, pratim vas i dalje i bravo za sve vaše uspehe. Evo nas već 4 meseca nazad kući, nedostaje naravno Kanada, ali polako se dolazi na svoje. Veliki pozdrav. I, znači, već ste, 4 meseca se vratili iz Kanade u Srbiju. Kako vam je? Ajde, kakvi su za sad utisci? Jel ste, zanimaju me duševni utisci. Jeste srećni? Da li je to to što ste očekivali da ćete da nađete kad se vratite ili nije? Tako da, eto, pišite nam malo. Petar kaže, ova pravila oko hipnoze što Ivana pojašnjava izgleda za mene nevažna. Na koju god stranu da krene, ja ostane bez kinte. Pa Petre, moraš da poradiš na tome. Miko kaže, Ajkos koristi na hipnozi, hoćete li me rešiti pušenja? Hipnotizer mogu, a hoćete li me rešiti punjenja svaka 2 sata? Hipnotizer kaže, gospodine, nisam električar. Matrix kaže, Milice, probaj sa kogaretama. Ja se ne bih uspio ostaviti cigarete bez e-cigarete. Nakon par godina sam se ostavio i njih. Pa vidjet ćemo nešto. Jovan kaže, to je psihofizička zavisnost. Jedno i drugo, mozak proizvodi nikotin, diamid. A na to se sve vezuje i Zdravko Dren. Pozdrav svima, Matrix e-cigarete imaju nikotin i nisu mnogo bolja opcija od običnih cigareta. Imaju aerosoli koje se lepe za zidove pluća i stvaraju šlajm i upale. Kaže doktor Zdravko. Doktor Zdravko, dobro večer i dobrodošli na live. Taman ste u pravom taman si u pravom trenutku došao i ajde mi napiši, ne znam da li je to tvoj domen, šta znaš o hipnozi i da li to radi ili ne. Eto nešto ukratko, ako hoćeš. Ivana kaže, zbog cigareta nemoj da ideš, Micika, iskren savjet, na to se ide kad narodski rečeno odeš sa živcima, imaš suicidne misli, tešku depresiju i tako dalje, zbog cigareta ne, možeš ti da ih ostaviš i ja kažem, ma neću na hipnozu, bojim se da, što ti kažeš, izvuče nešto iz tebe što ni ne znaš da imaš ili probudi nešto u tebi što mi svi verovatno imamo u sebi, nosimo sve osjećaje i mogućnosti da uradimo i ono najgore, verovatno svako od nas može, samo zavisi u kojoj situaciji. Neću da idem prvo iz tog razloga, drugo što nije ono kao, nije verski prihvaćeno da ti veruješ u nešto drugo i da se prepuštaš nečemu drugom, ali eto, čisto smo malo pomenuli. Stanislav kaže, kod mene je to već teška ovisnost i telo i psika mi je ovisna od cigari. Pušim već 25 godina. Pa i ja pušim dugo, ja sam počela u 8 razredu osnovne škole, to je koliko? 15 godina mnogo, i više od tebe, Stanislav. True North kaže, kao medicinar zavisnosti je fizička i psihička. Fizička vrlo kratko traje, nakon prekida jedva nedelju dana. Psihička traje dugo i po godinu dana, ali prvih mjesec dana je najgore. Ana kaže, jedno i drugo, navika i nikotin, smanjiš nikotin pa radiš na sebi psihički. Ja ako prestanem, bojim se da se ne ugojim još više, jednu naviku u drugu, to jeste.
Zdravko kaže True North, apsolutno tačno. Anito kaže, meni jedna kutija cigareta traje 3 dana. To je pametno pušenje. Ja bi voljela kad bi znala, evo ujutru ću da ustanem i popit ću kafu i popušit ću 3. Popušit ću 5, nema veze. Eto. I da sam ja završila i eventualno još jednu ako neko dođe ili recimo dođe društvo, leti pa se malo popije pa da ja i nek se napušim i kutiju cigara, ali da je sutra ne palim. I ja kažem svaka čast ko može tako. Ko zna, ja ne mogu, eto. Anita kaže meni, jednak 3 dana, Dalibor kaže ne boli hipnoza. Znamo, Dalibore. Pričala sam prošli live, Dalibor je imao je live, ne znam je li si ostavio svoj onaj live kad si pričao o onom čaju. Dalibor je prošao pola sveta i priča nam, i ima te live-ove koji su lepi i priča nam šta je sve doživao i šta je radio. Mogu da pričam, ne treba mi dozvolu od njega jer ima zapisano na YouTube-u, pa prošli put smo pričali. On je išao zaboravila sam gde, pio je čaj od one Ajahuje, mislim da sam dobro rekla. Ajahuja live je tamo, da. I kroz šta prolaziš sa tim nekim šamanima je bio, zato ja volim Dalibora, ja kažem mali je kanal, nije nabuđen editovanjem, zato što pokazuje i govori ono što jeste i čovek ima live, ja sam uživala stvarno u tom live-u i svašta bi ga još nešto pitala, ali eto, on voli da istražuje i da proba razne stvari. Znači, Dalibor Travels, koga zanima ako hoće da pogleda njegov live i video. Evo je i Medena došla, ali te ne vide. Javi se, čao. Ne vide ti, nisam dobro zoomirao. Everyday Moments pozdrav Dalibora, Dalibor News. Zdenka kaže, napunila 51 godinu staža sa pušenjem. Zdenka, svaka čast. Zdenka ima više energije nego ja. Evo, verujte mi. Nek ta žena proveri svoj račun. Ne znam, kažu preko Vibera je zvao, ne znam. To je bilo kao davno. Aj baš ću da ispitam pa ćemo neki sledeći live da pričamo o tome. Samo da ili će se ona javiti na ovaj live pa će spisati, ako uhvati vremena, znam da je danas gust raspored sa decom. Ivana kaže, zadovoljni smo, deci se sviđa, uklapaju se u školu malo. Dobro, drago mi je. Malo mesto pa je malo lakše, ne vozim puno kao u Kanadi. Dobro, drago mi je, eto da ste živi i zdravi i... Zdenka kaže, dimnjak je čišći od mojih pluća. Zdravko kaže, doktor Zdravko, hipnoza može biti dobra ako izvodi neko ko zna šta radi. Psiholog, psihoterapeut, hipnoterapeut. Može pomoći kod anaksioznosti, nesanicom, stresom i slično. Neće vas odgovoriti od pušenja. Eto. Ne može da škodi, ali ne očekujte previše. Mislim, ja se ne upuštam. Zdravko, meni je to mi je skroz strano i ne bi radije bi išla sa Dalibor Travelsom da pijemo ovaj čaj. To bi recimo probala ako je pod nadzorom. Ja sam Dalibora svašta pitala na tom live-u kako je njemu bilo. On je imao te neki stvarno, kažem, kaže Dalibor, prolaziš kroz Luna Park kad si na tom čaju. Svašta sam ga pitala, koga zanima, kako je iskustvo imao čovek. Možete da pogledate Dalibor Travels. Ima malo videa, ima live-ova, lepih, sadržajnih, nije ono kao ja sad što pričam s vama pa to dugo traje, on ispriča stvarno čovek srž onoga što je prošao, doživeo, video. Malo mi pitamo šta nas zanima, on odgovori i to je onako baš lepo sažeto. Ne oduzima puno vremena. I da podržimo doktora Zdravka Drena koji se stvarno trudi, kojima su videi napucani sa editovanjem, sa proverenim informacijama, znanjem, puno vremena uloženog. Čovek koji pored posla i pored privatnog života se trudi da nas malo osvesti i da nam na zanimljiv i duhovit način dočara kako da budemo zdravi, da ga podržimo da ispuni tu zamisao da ima 30.000 subscribera do nove godine. Ja mislim da mu je to bila želja. Samo da proverim dokle je stigao sa subscriberima. Znači, fali mu još 600 i manje od 600. Ako neko od vas slučajno ko je na live-u, evo 120 nas ima, ako možemo da damo doprinos, da zapratimo Zdravka Drena i da ga podržimo, jer i njegov kanal stvarno vredi. Ja kažem koliko vredi Daliborov, toliko su sušte suprotnosti Dalibor i Zdravko Dren,
ali sada sedne Zdravko Dreni da nama priča nemoj da pušiš zato što se to dešava to i to. On ima jako dobro editovanje i tu troši i vreme i novac. Eto, samo znači jedan subscribe nas ne košta ništa, njemu dosta znači i pomaže mu i da ga podržimo da nam pravi dalje tako lepe videe. Jovan kaže, znam i družim se sa nekoliko ljudi koji su naglo ostavili pušenje usled naglog ostanka, imali su zdravstvene probleme, najviše povećan šećer, ne valja ništa izgleda. Pa da, ja sam čula i da, recimo, alkoholičari, čula sam, neću da navodim ko, znači iz bliske okoline, da je čovek ostavio alkohol koji je bio alkoholičar i da su to krize, da nije mogu da vozi kola, nije mogu normalno da živi. A odjedanput je kao prestao da pije. Ivana kaže, ali cene katastrofa, ja ne znam i nije mi jasno kako se ovde narod koji radi na minimalac preživlja. Markirana roba, hrana, sve je mnogo skuplje. Ivana priča za Srbiju, odnosno Kanadu, znam, to je ono što ja kažem, meni nije jasno. I mi kad smo bili, ne znam više ni koje godine smo bili, 2021. valjda, druge, ne znam, ja sam samo vikla, ja ne znam ljudi kako vi živite, ja ne znam kako vi živite. Ja odem u prodavnicu, kupim ono, kad idem u goste stvari, šokiram se. Šokiram se za cene. Bila sam prava ona što dođe iz inostranstva i kuka. Milice, odgovorio sam na mail, inače istina je da se dobiju kile, ja sam se prilično udebljao nakon prestanka pušenja, postepeno sam smanjivao na po 2-3 dnevno, a onda na e-cigarete. Pa dobro, meni bi i dobro došlo da se ugoji malo. Morat ću da probam. Eto, ne obećavam ništa kad šta, ali eto, tu ste sa mnom pa ćete pratiti. Zdravko kaže, milioni su prestali pušiti, možete i vi, mislim da svakako ćete kad tad morati prestati. No hard feeling. Pa znam, Zdravko, sve znam. Sad, da li smo pametni da prestanemo sad, dok na zdravo ili da čekamo da nas nešto udari pa da moramo. Ali ja mislim čovjek kad je bolestan, jer dosta ljudi ostavi cigare kad se razboli. Samim tim organizam ti, moje mišljenje, opet kažem, evo tu je i doktor na čatu, ali moje mišljenje, recimo kako gledam logično, znači bolestan si, imao si srčani udar, oslabio ti je mišić, šta god, znači u organizmu nije dobro i ti ga još sa ostavljanjem cigareta poremetiš, jer to je stres za organizam, ne dobija ono što hoće, mislim da je onda još gore. Ljudi da ostavljamo ko može dok je zdrav, pretpostavljam, dok organizam može da izdrži taj stres. Pretpostavljam. Jovan kaže, znači dobra Aja, ne znam ni da kaže Aja Huja, pretpostavljam, ne znam da li sam dobro rekla. Ja sam gledala dokumentarce o tome, a gledala sam i uživo čoveka koji mi je ispričao isto kao maltene iz dokumentarca i još neke druge stvari koje je radio i kaže da mu je bila dobra, eto. Eto, zapratite Dalibora Travelsa i pitajte ga sve. DJ Anunaki, pozdrav Milice, pozdrav Slobo, kakva prelepa božićna slika u pozadini, nice. Pozdrav Anunaki, drago mi je da si sa nama. Slobo je na poslu, reći mu da ga pozdravljaš, a možda će se i uključiti u chat ako ode na pauzu. Hvala za pozadinu. Mislim da sutra izlazi video, malo sam te spomenula, ne znam da li sam baš po imenu, ali vidjet ćeš ako budeš imao živaca da odgledaš ceo moj video. Malo sam iskarikirala jedan tvoj short na YouTube-u, tako da ali vidjet ćeš onako zanimljivo. Evo, Sloba, mislim da sad ide na pauzu, pošto mi se pratimo po decu, imamo svi aplikacije, se pratimo gde je ko, pa vidim da je napustio posao, verovatno ide na pauzu, pa će se i on uključiti na ovaj chat. I Anunaki, dobrodošao na live. Petar Petrović, ja sam čovek od reči, kad kažem držim se toga, kazao sam da će ostati cigare kad riknem i vidjet ćete da će biti tako. Čovjek se drži za reč, a voza rogove. Toliko o cigaretama koje ulje e-cigare. Jovan pozdravlja Anunakija, Dalibor pozdravlja Anunakija, Anunaki pozdravlja Jovana. Zašto bih ostavio pušenje? Ja volim da palim cigarki, crtani film. Pa i, mislim, volim, ali ne znam. Idu godine, ne znam. Ja planiram, kad smo bili mladi i Sloba je govorio, pa pričali smo, ja mislim, da smo stalno spominjemo, Sloba je govorio da će da živi 50 godina, kao toliko, to mi je dosta, kažem, do 50 godina i meni je dosta. I došli mi u Kanadu i Boga mi idu godine, ja kažem njemu, sad ga se sedimo jedan dan i zezamo se, ja kažem, jesi ti spremaš bliži, ti si 50, još malo da ideš. Neće sad da ide, kaže, hoće još. Ja bih volela, jer stvarno
uživamo u životu. I duševno, i moralno, i materijalno, i kako god. Imam teških trenutaka, ima sve, ima svoje uspone i padove što mora i da bude, ali stvarno sam generalno manje više zadovoljna životom. Ne tražim ništa puno da imam veliko, ali lepo mi je, stvarno mi je lepo. I planiram da živim duže, pa možda i zato i da ostavim cigare, eto, da duže živim. Tako da, eto. Zdravko Dren, hvala Milici po ne znam koji put za ovu podršku. Nema na čemu, Zdravko, stvarno, eto, ja kažem kad vredi, vredi. Koliko mi vrediš ti, ma nema, mislim, ja sam o tebi pričala i pomislit će ljudi, tako sam isto i ljude pozivala da zaprate Srpski korene Canadian Life, pa sam mislila da sam možda čak i dosadila da ljudi nisu hteli iz inata ili ne znam, ali stvarno, Zdravko Dren, imaš ti komentara i ovakvih i onakvih na video, što je sasvim normalno i poželjno da imaš i dobrih i loših, ali mislim da vredi prvo sam tvoj trud i vreme koje izdvajaš da bi to izgledalo kako izgleda vredi. Tako da evo još jedan put pozivam sve koji su na live-u da zapratite, ja sam ga zapratila, Zdravka Drena, doktor Zdravko Dren, da eto mu, da ga poguramo i da do nove godine stigne do 30.000 subscribera. Dalibor kaže, hvala Milice, nema na čemu Dalibor, ja kažem opet, ne mogu ja kažem ljudima, idite, imate nabuđene videe. Nemate nabuđene videe, imate ono kako se vidi golim okom, kad odete na, što ti kažeš, svi snimaju Brazil i ne znam ni ja šta, i kao kad snimaju piramide, ono, piramide su tu, a sa druge strane kršina neka i tako uvek se odabere za te influencere neka lepa, kako da kažem, lep prizor, a preko puta katastrofa, ono, krši lom. Ti snimaš ono što jeste i kažem opet, i što mi je najdraže da pričaš ono, ti si prošao i rekao kako si to doživeo i video. Nema tu priče, meni se sviđa, ja volim da vidim i ovo i ono. Evo, Nataša kaže, zapratit ću doktora Zdravka Drena, Lara kaže, i pored bivše isto svi, i bivša prati, ja znam iz pouzdanih izvora da i bivša prati doktora Drena sa više profila, tako da znate. Kad se prestane pušiti, najveći problem je psiha, recimo kad se čeka autobus i bilo šta, cupka se nogom, a ne smije se zapaliti. Jeste, pa to je to. I ono kao sad šta ću ja sedim, pa ja sad nemam šta radim, skuvala sam ručak, završila sve, pa sad bi mogla da popušim. Ili recimo, sad ja kuvam ručak i znam da mi se nešto dinsta 10 minuta, znači to mi je taman za cigaru vreme. Koliko ti se nešto peče ili dinsta, 3 cigare, 2 cigare, 1 cigara, znaš ono kao, ili pola cigare popušiš i odeš i proveriš kuvanje ili ne znam ni ja šta. Koliko ti nadolazi testo kad ga zamisliš. Pa taman izađeš, popiješ kafu, 3 cigare i ono je nadošlo. Sve tako nešto merimo, ali ajde. Doktor se smeje, Mirjam, to je Slari, Dalibor Travels, pozdrav, nema teko snega, Anunaki, zatiš je pred buru. Dobro, drago mi je, Dalibore, drago mi je, nadam se spremaš. Nataša kaže, Milice, kafa Grand, 200 grama, 500 dinara, 500 dinara, kilogram mesa, 860, pa gledaj gde smo. Znam ja, Nataša, sve ja znam. Sve mi je jasno. Ne znam šta da kažem, ne znam kako živite ljudi, stvarno, ne znam kako sam ja živela. Milice, alkoholizam rešavaju na psihijatriji. Znaš, ono, bolje biti zatvorena na psihijatriji nego otvorena patologiji. Jeste. Slažem se. Maja kaže, naglo prekidanje sa porocima nije loše za organizam, to je mit. Dobro, dobro. Ja samo, Majo, rekla, mislim, znaš, ono, moje mišljenje. Nisam, rekla sam da je to moje mišljenje laika. Anunaki kaže, volim ovaj live, može se na miru napisati sve detaljno u čatu. Dobro, dobro. Nadam se nisam preskočila nešto. Anunaki, ja nisam. True North, najveći problem kod prestanka pušenja je što pušenje maskira psihičke probleme kao anksioznost. Što bukne nakon prestanka i zahteva podršku psihijatra ili psihologa, obavezno kod naglog prekida. Ne znam, pa verovatno, da. Matrix kaže, Sloba je čipirana, ima čip. Kaže, Sloba, strašno, svuda me prati ova žena. Pozdrav svima, koliko vas ima. Kaže vam Sloba, ja tebi, Slobo, kažem, a kad te pratim, kad dolaziš s posla i čim uđeš u kuću da ti kafa, temperature koje voliš da piješ, to ti onda ne smeta. A ovako kad te pratim kad ideš na pauzu, onda se žališ.
Šalim se, papi, poznažao je uvek vidim kad si na pauzi. Bosanski pozdrav je Slobu, Gordana Stošić, veliki pozdrav Gordana i dobrodošli na live. Kaže Jovan, koje ti Slobu prati žena ili komšinica sa trikovom? Slabo, boga mi, slabo ga ta prati. Maja kaže, Micika, postepeno odvikavanje ne vodi ničemu ako želiš prestati sa bilo čim. Micika, postepeno odvikavanje ne vodi, i ja to mislim. Ili ima ili nema. I ja to mislim. Ne znam. Sloba kaže, Milica je top. Nataša kaže, teško nama zavisnicima, teško. Ja znam da je teško. Maja kaže, Slobi, Milica te prati, sakri se bolje. Ne može, to moje sa telefonom je markiran. Ksenija K. Već 2 sata pričate o pušenju, baciš i the end. Sve je u glavi, a tek te travke pobrljavke. Ljudi, i kad pijete kantarion, pravi se pauza. Svaki čaj ima dozu i pauzu. Znam, Ksenija, evo, pa da, ne znam koliko već dugo pričamo, ali evo, delimo razmišljenja, ali treba doći taj moment, treba taj karakter biti i doći moment da baciš i to je to. To je ono što ja nemam. Jovan kaže, slabo pitanje, čitaj iz kog filma je, ima li šta Mesaru? Biće za dobre ne znam, dobro, to će Sloba i Jovan da vide. Anunaki kaže, pozdrav Bosanski dijamantu, vidim na video Golden Coral, radi punom parom, red 50 metara, a glavan je burkirao cestu, baš si me nasmejao. Ja nisam videla taj video. Niko kaže, lik došao na hipnozu da smrša. Hipnotizer kaže, zamislite da jedete salatu. Lik kaže, ne mogu, zašto? Moje telo se buni protiv fikcije. Pa jest. Evo i Rada, pozdrav dušu, slušam vas i puno vas pozivam. Veliki pozdrav Rado i dobrodošla na live, drago mi je da si tu. Sloba kaže, pufta Jovane, ne znam. Jel nam Dalibor još na chatu, na live-u? Ako jesi, da li si ti imao iskustva sa hipnozom? Da li si negde išao i probao nešto što se toga tiče? Eto, to me zanima. Ko nije udario like, neka udari, fali na malo. Šalim se, ne fali nam, imamo više. Ali ako je neko zaboravio, neka udari. Sabahudina si preskočila. Jel jesam? Ne vidim. Sve mi je podešeno. Ne znam, ako sam preskočila Sabahudina, dobrodošli na live, ali ne mogu, ne vidim. Ne vidim, slabo, nije mi izašlo ništa. Podešeno mi je na all messages. Ksenija, Marija, Nataša. Aha, evo ga, izvinjam se, Sabahudine, pozdrav Milici, Slobo, veliki pozdrav, izvini, molim te. Izvini. Ja videla Sloba, piše ispod, pa odmah te preskočila. Dobrodošli na live i hvala što ste tu. Slobo je na poslu, ali evo tu je na chatu. Hvala puno što ste tu. Jovan kaže, Slobo, otac na službenom putu. Anunaki, Slobo, kod nas, kako je na poslu, jel gužva ili ima robe? Dobro, Sloba je show, kontroliše live. Da, ne može, on je direktor. On je sve ovo drugo. Ja sam samo spoljno lice, on je sve ostalo. Doktor Zdravko kaže, Milica je prase plačeno nickname. To je Sloba nešto probao da zameni, da zeza i tako mu je ostalo, ne može da se vrati na stari nickname, neko mu je uzeo i sad ne može da se vrati. Sad ostaje Milica je prase do ko zna kad. Merena grebe, ne znam da li će i oca otvoriti. Aha, evo ga, otvorio je. Sloba kaže, gledao je davno, doktore, ajde reci šta mi je. Hejteri ti uzeli, pa šta ću ti, a što si menjao? Mislio si Milicu da zezaš i onda si ostao bez nickname-a. Doktor kaže, zaljubljena glava, ne može da spava. Doktore, pitam, evo, privatno, samo napiši da i ne, ili ima nešto novo, je se desilo nešto novo, lepo ili se još čeka? Eto, samo to. Nisam htjela privatno te smaram da znam da si u gužvi i u poslu. Sa svih strana.
Zdenka pita Slobu, kad si slobodan preuzmeš kamione koje šalje? Slobo, trebaš kamione da sa snegom da preusmeriš vamo, da vidiš gde je od Marka Dukića teren da ima čovek šta da radi. Da se istovari taj sneg i 2 kamiona za Srbiju idu. Maja kaže, meni je bio nik, a YouTube sam izbacio ime i prezime, kako da vratim? Ja nemam pojma, ideš u porešavanje, ne znam tačno. Sad ću da ti... Aha, misliš ovde, ne znam, tebi je Majo, tebi je ovde nik Maja Jurić, 1565, to ti je nik. A ne znam kako ti se zove kanal, mislim, kako ti je na kanalu ime. Zdravko kaže, sve na čekanju, moje ti Milice, dobro, dobro, čekamo. Kaže, Sloba nema ništa privatno, Milica mi ostali, ne smem da iznosim, ja bi vrlo rado, ja bi sad svima rekla to, ali ne mogu kažem, to je čovekova privatnost. I evo, kaže, doktor, ode da spava, srećni praznici, volite se, nemojte se sekirati, Sloba, uslušaj ženu. Hvala puno, Zdravko, i sve najbolje i laku noć. Drago mi da si tu i evo još jedan put da pozovem ko nije, ko hoće, ko može, bilo bi lepo samo da stisnete subscribe ili ti zaprati doktor Zdravko Dren, da do nove godine stigne do 30.000 subscribera, usput da pogledate sadržaj koji ima, koji na šaljivi i zanimljiv način nas malo opamete, da se malo zapitamo. Ja sad svaki, bar mlečni proizvod, pročitam šta je u njemu i onda kad vidim i ne znam, neke skraćenice, ne uzimam. Jer mi je doktor tako rekao i zacrto mi u glavi i sad mi to negde stoji u stomaku da ne valja, eto, bar za nešto si, doktore, uspeo, za ostalo ćemo da vidimo. Laku noć i sve najbolje. Nataša kaže, Mica, Sloba je mesar, da li zimi u Kanadi kupujete, konzumirate kolagen, zdravo za kosti, pihtije, kod nas krenule slave i to se podrazumeva. Pa ne spremam ovde ništa, jeste mesar, ne spremam, ja ne jedem, ne volim pihtije, mislim da ni Sloba ne voli. Ali smo bili skoro negde kod drugarice, prijateljice naše na slavi, gde njena kuma redovno kuva pihtije na ture, ne ono kao jednom zimi, nego redovno sprema pihtije i jedu svi kući. Tako da se spremaju. Liberta Gija, Aig Balkan, ili Libert, ajde. Pozdrav, pratim vas od početka, samo sam slabo aktivan u komentarisanju, super ste realni i najpre prizemni. Hvala puno i eto, drago mi da ste sa nama i da nas gledate. I da vam se sviđa ono što mi prikazujemo. Bile su polemike gde postoje kanali na YouTube-u nevezano, koji nešto predstavljaju stalno da ne valja, a ja predstavljam stalno nešto da je ovo Kanada valja i da je dobra. Nije ona Bogom dana. Ali mislim da je bolje ako predstavljaš negde, znači živiš negde, ostaješ i sad predstavljam ovo je dobra strana, ovo je loša strana, nije bitno. Meni se sviđa ovde zbog toga i toga. Možda ja idealizujem i ne vidim ja lošu stranu, vidim ja i narkomane, ima ih dosta, i beskućnika, sve ja to vidim. Ali ne mogu ga ni crniti, sada ga crnim i da snimam da je sve crno i ostajem tu. I dalje sam tu i govorim da ne valja i mislim, meni to stvarno mi je, a i gledanje na život, samo onoga što ne valja, mi je baš onako gore od mene koje gledam na ono da sve valja i da je dobro, eto. Tako da, ne znam ni zašto sam to ispričala, ali eto. Pa da, zato što je čovek rekao da smo realni. Mislim, ono sve što vam prikažemo tako je kako je. Sad, da li će to da ide dobro, neće, vidjet ćete vi. Mi ćemo kažemo, pa sad kada ovde smo pali, propali, mislili smo drugačije, Kanada nije dobra u tom smislu. I vi ste videli, mi probali, neko drugi ko je video sve od korake da smo nešto radili, kao sad što ulazimo u taj izazov da smo uzeli kuću i da pokušamo da se sama otplati rentanjem, možda ćemo da padnemo. Ne znam. Možda neće to biti dobro, ali ćemo snimiti, pa reći ćemo tako i tako se desilo, pa ne znam za koliko godina, neko će gledati pa će videti kako smo mi prošli, pa valjda neće i taj neko. Ili će naći neku drugu caku da on uspe. Još jedan put, laku noć, doktore.
A bio Maja? A bio Maja. To je verovatno naziv kanala, pretpostavljam. Sad ću da vidim. A bio je... Aha, bilo ti je samo Maja. Pa nešto si menjala, ne znam. Čekaj da im samo da li mogu da ti nađem ovdje. Tebe ne mogu ni da nađem na YouTube-u da ime kanala, u stvari možda i nema. Ne znam, Majo. Stvarno ne znam. Sloba pozdrav Zdenku i Toma, šalje poljubce, srce, neke izlive dobrih emocija. Jel pada sneg, super je pozadina, ali sad ne vidimo kroz prozor. Pa da, ne pada, jutros je padao, ona slika što je na najavi live-a bila kao thumbnail, to je bila jutros ulica, sada nema ništa. Malo po travi onako ostao. I mislim da poneka pahulja provejava. Tako da, ali nema, ništa nema posebno kako možeš u patikama da ideš platnenim. Slobodanka Dukić, pozdrav iz Francuski, super ste mi predivna porodica, rado vas gledam, držite pažnju i samo tako nastavite sve najbolje. Hvala puno Slobodanka i drago mi je da ste sa nama. I dobrodošli na naš kanal i eto, gledajte nas, drago mi je da vam se sviđamo. Anita kaže, Mico, jedva čekam video sa novogodišnjom dekoracijom. Biće, Anita, evo, kutije su 3 u dnevnoj sobi, 2 su ovde iza mene, ne vide se. Biće, uglavnom snimat ću svakako, naravno neću propustiti, ali mi trebaju i deca, a malo smo bili zauzeti ovih dana, tako da stižemo sve. Jovan pozdravlja doktora Zdravka Drena. Miko kaže, podešavanje Nika na YouTube, odeš na opciju prilagodite svoj kanal, zatim opet prilagodite svoj kanal, scrolluješ ka dole i pronađeš opciju identifikator i tu se menja nickname za YouTube. Nemam pojma. Micika, imaš manje poručnjake, skoro da su nestali, baš ti je lepo sada. Bila sam slobodna, ne znam, sad imam neka silna svetla ovde ispred mene, samo da znate. Ne znam je li Sloba otišao, nije završio pauzu, vidiš Slobo kako sam osvetljena sad iako je mrak. Ali moguće, ne znam. Mislim da je ovaj B12 što pijem i vitamin, mislim da mi vitamin D dosta pomaže. Mislim, ne znam. Anunaki kaže, Dren, slušaj Vasu Pelagića. Maja kaže, probala sam na YouTube-u po rešavanjima i neće. Onda ti je neko uzeo taj što ti hoćeš, verovatno nije dostupan, pretpostavljam. Nataša kaže, nemoj se pravdati zato što želiš normalan, lagodan i bezbrižan život. Ma ne pravdam se, nego... Mene samo iznervira da nekom ne valja, gde god. Ne valja Nemačka, ne valja Beč, ne valja Kanada, ne valja Amerika, ništa ne valja. I sedimo tu, i dalje sedimo tu 20-30 godina i dalje ništa ne valja. I dole Srbija, Hrvatska, Bosna, tamo je život, tamo je mnogo bolje. Pa čekaj bre čoveče, ženo, šta? Ne razumem. Ili ćuti i živi, muči se, stvori sebi neki drugi plan, nađi sebi u glavi neko drugo olakšanje, ili nemoj me zamarati. Nemoj me zamarati. Ako ti ne valja, skupiš se i ideš. Ako nisi za toliko ovde stvorio, pa onda ne znam šta da ti kažem. A ako je bolje, dole idi gde god hoćeš i... Ne znam, ono me poremeti me da ti nisi svestan šta izgovoriš. To me najviše, to je po meni glupost, razumeš? Eto. Skoro sam isto neku slušala isto na YouTube-u, ne valja, ma ne mogu ni da je spominjem, mislim gluposti neke. Ne valja mi, a kupila sam ne znam šta sve, ne bi. Sloba kaže, vidim i ta svetla na pozadini si upalila lepo izgled. Nisam upalila, nema svetla na Slobo na pozadini, to je iluzija. Ja kad pogledam tu pozadinu, baš je onako ružna i ružan je i print uopšte. Ali vidjet ćeš večeras kad dođeš kući šta je sve stiglo danas. Maja Jurić, moraš da dobiješ zelenu kvačicu, suprotnom ti nije odobrilo promenu. Da, zna, ako nije zelena kvačica, znači da je zauzet taj nik. Marko Ana kaže, slažemo se sa tobom. Maja kaže, ne valja im u glavama, kada je podaju se iznutra, bit će im bolje. Samo ti svoje micika i baš te briga. Pa ne mogu, stvarno, Majo, ne mogu da kažem. Ako radim, ako mi je... Evo, znači,
na stranu sve, ja realno pričam, mi smo ono kao dužni milion, mi smo ono, ja kažem, nema ljudi da su dužni i da su srećniji. Ja nisam bila luđe ljude, razumeš? Ko bi meni u Srbiji dao da se ja zadužim, da prvo uzmem stambeni kredit, kredit za kuću, nebitno, i da ga otplatim samo 5 godina od 25 i da uzmem još jedan i da kupim još jednu kuću. Nemam prvo taj vetar u leđa, nemam. Nek ja nemam zaradu od te druge kuće, a nek se plaćaju sama, da imam za dete, da imam... Mislim, stvarno ne mogu za neke stvari da kažem. Da se plaća porez, plaća se. Da je skupo, skupo je, ali je opet i meso jeftinije nego što je u Srbiji. Stvarno ne mogu da kažem. Ako evo koliko je rekla da je kilo mesa 800 dinara, to je znači $10 kilo mesa. Kolika je prosječna koliko prosječno ljudi dnevno zarade u Srbiji za neki prosječan posao? Pa uporedi sa cenom mesa. A ovde je meni, ja sam uzela 3 kila mlevenog mesa za koliko? $20. Gledat ćete sutra. A radim za 27. Nek radim kad se odbije sve nekih 20. Pa znači ja pola sata svog vremena kupim kilo mesa. Evo samo tu neku proporciju mi date. Koliko gorivo je ovde? $1.20. Ajde kažemo i $1.30, ali nije $1.30. Tražimo digitron. 1,30 i neka je $1.80, a nije 80 dinara, nego je 72,3. To je 104 dinara litar goriva. A ja radim, znači meni treba $50 da sipam gorivo, ja radim 2 sata za te. Da sipam gorivo za nedelju 10 dana. Mislim, stvarno ne mogu da kažem nešto da je loše. Skupo, pa mislim, ne znam. I opet jeftinije nego u Srbiji. Ne znam koliko je u Srbiji litar goriva. Liberty kaže, vidi Milice kako se trudi i bori, taj će preživjeti i biti uspešan. Lakše pare ne postoji. Bogati su od negde počeli, nisu baš svi nasledili. Ma slažem se, ma ja kažem možda ćemo mi da puknemo, možda se mi se radujemo, sad radujemo, kad za 3 godine, eto Milica sedi i drži live, beda bedonosna, ali ne bi trebalo, mislim da ne bi trebalo da bude tako. Pa ja se najgore nadam da budem u minusu, ako to mora da se proda ta kuća, da ne ide, pa nek budem u minusu i $10.000, probala sam, razumeš? Kad uporediš šta može da budeš u minusu, šta može, mislim, to je opet moje razmišljenje, kažem, niti sam stručnjak neki. Pričam sa dosta ljudi iz raznih tih branša, pričam sa ljudima koji su u nekretninama, pričam sa ljudima koji rade u banci, koji imaju kontakta, koji znaju koje će kamate biti, kako može. Pričam sa ljudima koji su u ovom poslu kao mi, koji imaju više kuće koje rentaju. Stvarno mi niko nije rekao ne valjati, pogrešno je vreme. Svi mi kažu najgore što može da bude taj period loših, kako da kažem, pada možda cena kuća ili pada cena rentanja, ali to je opet neki minus da ti i da plaćam $500, opet za $500 2 kući da na kraju imaš, ja ne znam da li je to loša računica. Ja opet sedem pa se nekad razmišljam, možda smo mi se precenili i mnogo srećniji u tome pa ne vidimo šumu od drveta, ali ne znam, nekako sam sigurnije, uopšte se, uhvati me malo briga, ali nije mi, ne znam kako da objasnim, mislim da je tako, eto. Haris Spasić, pozdrav Mico, kako si? Harise, dobroveče i dobrodošli, dobro sam. Ne valjaju, ima ne vraćaju. Pa da, ne valjaju, sede. Ja sam sa nekim čovekom, baš sam bila onako letos, jer mi je baš naletao u momentu i preko glave mi je te priče, čovek je u Kanadi 30-40 godina i ne valja mu i ne sviđa mu. Ja kažem, pa dajte, još mu peresiram, pa sedite na avion i idite odakle ste došli. Mislim, gde god je bolje. Eto, idi u Grčku, mislim, idi gde god je dobro. Pa ne mogu da slušam, nemojte mi trošiti vreme. Prvo mi je negativno mi je razmišljanje, neću uopšte da budem negativna. Drugo, mislim, glupa je priča, ne pije vodu. I onda su malo po malo pričali i čovjek dođe na moje, starije. Stvarno sam bila onako malo, ne bezobrazna, nekulturnija, nisam tako vaspitana, ali mi je stvarno preko glave te neke priče. Pa jel ti ne valja? Idi, jel možeš duhovno, ako si srećan, a da možeš da ne kupiš sebi patike, da ne kupiš sebi, da ideš autobusom non stop, da nema škola. Jesi ti duhovno srećan i to tebe ispunjava, ti živiš tako. Pa vrati se tamo gde ti je bolje.
Ja sam ovde i duhovno ispunjena, mislim, srećnija sam zbog moje dece, osjećam se sigurnije kao da imam, iako nemamo nikog da nam pomogne i znamo da niko nije tu ako mi padnemo, nema meni ko da pomogne i da me dočeka. Ali nekako mi se sistem čini da je sigurniji nego dole. Opet, dole nisam 8 godina, ne znam, ali eto, tako neki osjećaj imam. Ne znam zašto. Jovan kaže, Maja Jurić, to moraš na podešavanjima, da to sadašnje ime na dodir promeniš, probaj malo teže za objasniti. Jeste. Matrix kaže, da Milice, ako pratite nogomet, Hrvatska na svetskom prvenstvu u nogometu igra utakmicu protiv Paname u Torontu 20. i nekog 6. 2026. Ako želite ti Sloba ići, ulaznice su već u prodaji. Pa možemo da vidimo, zašto da ne? I sa decom da odem, baš ću da vidim da... Moram da stavim ovde. Podsjetnik. Protiv Paname u Torontu. Pomogli bi, zašto da ne, da odemo. Ja mislim da ja nikad nisam bila, može, ili sam bila na fudbalskoj utakmici, nisam sigurna. Nataša, lako noći, hvala što ste bili sa nama. Haris kaže, prelepa vam je emisija, hvala puno Harise, ovo je malo live, eto, družimo se i ja tako nemam, ako ste sa nama, ne znam da li ste dugo, nije mi poznato, iskreno, možda ste i ređe sa nama, pa zato, ali eto, nemam ja malo filtera, pa onda pričam. Maja kaže, Jovanu, hvala, pokušat ću. Branko kaže, Milice, veliki pozdrav Branko, eto, drago mi je da si se javio, uvek kažem, Branko i ja smo radili zajedno u Maksiju, istu muku smo mučili dok smo radili. Anita kaže, Mico, svi koji su u inostranstvu, bar iz mog okruženja, stalno kukaju kako im tamo negde nije dobro, a niko se od njih nije u Srbiju vratio. Nije, da. Evo, žena je bila na live-u, vratila se, okej. Manje mesto, super joj. Mislim, okej se snalazi, deca su se... I srećna je, to je što je najbitnije. Deca su srećna, oni srećna, okej. Hoćeš da se vratiš, vrati se, super. Nemam ja ništa protiv. Ja razumem da neko ima nostalgiju sve, ali čekaj onda, odredi prioritete i vidi šta ćeš. Da trošiš 30 godina u nekoj državi da radiš, da bi zidao tamo, da se vratiš kad si u penziji, šta si, 30 godina si šta? Protraćio život da bi uživao kad te boli sve. I kad više ne možeš da uživaš toliko u tome što si sve spremio. Mislim, a i da možeš da uživaš, ti si 30 godina, žrtvuješ godinu, 2, 5. To mi je cilj, za 5 godina zaradim toliko i toliko para, ali zato dođeš u Kanadu, iznajmljuješ jednu sobu u kući sa 5 soba, deliš sve, trošiš minimalno na stan, sve troškove svedeš na nulu, došla sam 5 godina da zaradim pare i da se vratim. I imaš cilj, plan i program. Pa nemoj kupovati kuću u Kanadi, zidati treću tamo, obnavljati. Polomiš se čoveče. Pa ne možeš ti zaraditi toliko para, čoveče. Ali ajde. True North, meni je najveselije kad neki pljuju po Kanadi svom snagom, a ljuti ko riskanim Kanada ne da vizu za opstanak. Neka mi to neko objasni. Ne znam da ti objasnim. Ja ne znam da li sam ja u manjini ljudi koja sluša ono što neko priča, kada odlučim da slušam, da čujem. A ovi ostali većina da to propušta i da ne čuješ, u suštini se ne čuje šta neko priča, eto. Znači, slušaš, a ne čuješ. Ne znam da ti objasnim, eto. Ne znam šta bi ti rekla, eto. Anunaki kaže, Slobo, kad dođeš kući iznenađenje, jeste. Ana kaže, tako je, pretpostavljam na sve ovo što sam ja sad rekla. Stanislav kaže, ma sve je skupo, sećam se lin čokolada mlečna kod vas negde $2,5. Kod nas, a tamo je verovatno 5 evra. Pa da. Zalex kaže, oni u Srbiji već imaju svoje kuće i stanove, mi u Kanadi otplaćujemo. Otplaćujemo, ja moju ni ne otplaćujem. Evo sad ću malo da je plaćam, kako su mi podigli kamatu. Meni su moju kuću otplaćivali stanari. Tako smo hteli, tako smo odlučili, da ne bi radila od jutra do mraka i Slobo i ja, pa kad dođemo kući, mrzimo i život i sve ono što ide uz život, jer smo umorni i radni, tako smo eto nešto odlučili. Jer mi smo imali stan u Srbiji, prodali smo ga iz nekih više razloga, nismo se mi ništa tu nešto oparili, jer to nije neka para, nego smo iz neke druge stvari su tu igrale ulogu, prodali smo. Da sam
ja, Sloba, znači to je u stvari ne naš stan, to je generalno Slobin stan, to je Sloba kupio stan pre nego što je mene oženio. Znači to je, da kažemo, zakonski njegovo. Pričamo, ne pričam ja šta je realno i da je to sve naše i naše dece, nema tu pogovora. Nego pričamo zakonski kako se gleda, stečeno je pre braka. A taj stan je kupio tako što je prodao kuću, ne znam koliko veliku u Hrvatskoj, da je za te pare mogu da pomogne sestri da završi krov na kući i da kupi stan. Sad, i ja sam se udala, Sloba imao stan. Ja nemam, možda bi se udala za nekog da idemo u podstanar. Moji mama i tata imaju stan koji imaju nas 3 ćerke, znači ja nemam šta da nasledim. Da li bi meni dali kredit da ja kupim stan u Srbiji, isto bi ga tako otplaćivala. Kuću da zidam ili bi je zidala, stavila temelj, pa sobu po sobu, pa prolaziš pola života prolaziš kroz nezavršenu kuću. Ne znam, slažem se, neko je imao da nasledi, ja nisam imala da nasledim. Mislim, živi su mi mama i tata, tako da, eto. Ako vam je loše, kupite jahtu, kaže Miko. Jeste, jeste. Kaže, imala sam onaj komentar, šta kaže, aj, ja glasam kao da kupite farmu. Pa dobro, glasi šta hoćeš. Ja kažem, ko razume, razume, ja ne prodajem maglu ovde. Mici, za Planinku mislim da si se baš dobro osvežila, kad je zimsko vreme došlo, samo ti pozitiva i cigarku po jednu uz kaficu, jeste. Sad ću još malo, nisam davno. Zato i kažem, furaj svoju priču, živi svoj život, a beda bedonosna nećeš biti nikada, zato što ste vredni i disciplinovani. True North kaže, mi otplaćujemo jer nama tata i mama ili deda nisu mogli ostaviti stan i kuću, mi otplaćujemo od nule. Jelena, Kanada. Ok, Ćaskinje, ali gde je kafa? Hvala puno, Jelena, tu je i kafa. Ova Tim Hortons je popijena, sad se pije ova obična. Hvala za donaciju od $5. Hvala ti puno. Jer mama i taj nisu ostali kuću i stan, mi otplaćujemo od nule. Ma da, mislim, nije mi žao i drago mi, pa ne mogu ja da dođem i da mi da neko. Mislim, stvarno bi bilo, valjda ja i druga, ja volim da se pomučim do neke granice, ne to sada prevazilazi sve granice i da budem od jutra do mraka na poslu, ali volim da se pomučim i sad recimo svaki sneg koji padne, zato ja možda i volim sneg. Sećam se prvog snega kad smo mi kupili ovu kuću, kako mi je bilo, kako sam se osjećala. Svako proleće kad mi postavimo tamo u backyardu onaj sto, ja se sećam prvog našeg doručka mog i Slobinog, kako i stvarno, i onda se sećam tako, ja stalno pričam šta smo prošli, pa šta smo imali, šta nismo imali, šta smo stvorili. Stvarno volim. Volim da se pomučim u granicama normale, da imamo nešto i volim da se sećam. A ne bi volila sad okrenem se, došla sam u Kanadu, neko mi je ovo dao i to sve tako stoji. Ne znam, možda ja i ludo razmišljam, ali eto, tako volim. Volim da se pomučim i da vidim kroz šta sam prošla, šta sam naučila kroz tu muku, šta nisam i dokle sam stigla, eto. Zelex kaže, cene nekretnina padaju sledeće godine, skoro 1 milion obnavlja mortgage sa duplo većim interesom. Drugo tržište rada je kritično u Kanadi. Ne znam, Zalex, evo, živi bili pa vidjeli, čula sam to. Pričala sam preksinoć, evo kad smo već kod kamata i ostalih interesa, cena kuća. Pričala sam sa čovekom koji je u Kanadi, čovek moje godište, ali je u Kanadi duže, jako duže od mene. On je imao neku goru priču, izbegličku, nebitno, glavom, pa recimo 30 godina da je u Kanadi. I on meni kaže, šta ti lupaš, Milice, one kuće da su oni kupili i da su ih platili $100.000, ove što se sad prodaju. Kaže, te kuće su bile 8, 10, $15.000 kad su ih oni kupili. Kaže, pa ja znam, ja sam bio tu, znam koliko su se kretale cene kuće. Da nije bila ni zarada toliko velika. Kaže, ti nemaš pojma, jer ja sam imala komentare da mi žena kaže, lupaš da su platili kuću 100.000, sad je prodaju za 400-500. I on meni kaže da ja lupam još više, jer su te kuće bile mnogo, mnogo jeftinije. Čovek koji je tu jako duže vremena, zarada je bila manja, drugačije se to radilo i bilo je mnogo lakše da se otplati kuća i sve. I onda smo pričali o tom i ja pitam da li će biti, on radi opet neki posao koji je vezan za kamate, novce i nebitno. Hoće biti kraha, hoće padati, pa kaže, pa ne može to da padne. Ne može ta kuća koja je plaćena 15.000 pa se prodala posle za 30, pa za 100, pa... Znači, isto koji ja, neko je tu kuću platio skupo. Nemaš ti, kaže, ti više tih kuća od prvih gazdi da nađeš.
Pa ne može ona pasti, porasla i cena materijalu i svemu, ne može ona da padne toliko, a ne mogu ni kamate toliko da padnu, tako da da će biti možda nekog perioda težeg, biće, ali nije, kaže, oni su imali 87. Mislim da je rekao 87. da su cene kuće jako pale i da su se, bogame, skoro 90-ih držale, da je to, znači, bio pad i onda ravna linija. Dugo, dugo godina, ali, kaže, to se ponoviti neće i nema ništa od toga. Tako da, eto, raspitivala sam se na sve strane, sad, Zaleg, šta bude, bit će, ide, ne ide, minus, naučili znanje, opekli se i idemo dalje. Jovan kaže, znaš kako kaže narodna izreka, i rđavam, dlaka smeta, znam. Na sve otišao u bestraga i ovde je preskupo. Haris Pahić, Mice, live vam je jako dobar, sve najbolje vam želim. Hvala puno, eto, ostanite sa nama i možete komentarišiti, naravno, šta god. Hrvatska Panama 7-0, kaže Zalex. Nikola kaže, tako je, Mici, kad ljudi pričaju svoje, vi znate što, ko zna šta je prava istina i uvek bude uz vas, ja svakako jesam, što ste realni, podrška za vas od srca. Hvala puno, Nikola. Ja pričam ono što vidim, eto, ja opet kažem, možda ćemo držimo live za 3 godine, gde smo mi pukli kao zvečke i u minusu velikom. Nismo se iščupali, ali ajde, vidjet ćemo i mislim da neće. Anunaki kaže, Hrvatska Gana 0-3, realno. Haris kaže, Mici, pratim vas redovno, sve što radite, ti Sloba, sve mi je prelepo. Hvala puno, Haris, hvala. Jana Surlan, Kanada je odlično mesto da se živi i za rad svaka čast, samo nastaviti sledeći put kupi zlato na market, sad je skupo, prati malo, pa kad padne kupi, pozdrav od srca. Hvala puno, imali smo te predloge. Iskreno nisam u tim vodama i toga sam se nešto bojala. Ja imam recimo za penziju, sad ko je u Kanadi i ko se bavi time zna, ja recimo odvajam neki deo za penziju, pa to ide u silne te neke, kako se to zove, deonice, akcije ili ne znam ja šta. Nisam u tim vodama i kad odem i kad me pitaju gde ćeš da uložiš, ja kažem nemam pojma. Mislim, nisu to neke pare, ali me čekaju moje pare. Nisam, kažem opet, u tim vodama, ali imali smo te predloge, ali ajde, ovo smo kao... Imamo dosta prijatelje koji to rade i još uvek rade i neki su, boga mi, lepo i zaradili i žive još neke lepše živote u materijalnom smislu, tako da, eto, to je bio naš izbor, sad vidjet ćemo. Zalex kaže, ne radi se o nostalgiji, nego Kanada nema budućnost. Nezaposlenost preko 10%. Deca nemaju posao posle završenih fakulteta i master studija, zato svake godine 100.000 odlazi u USA i druge zemlje. Pa bit će, mislim, ne znam šta da ti kažem, vidjet ćemo, evo, meni dete završava, mislim, ide na fakultet, ona sama kaže da nema posla. Ja pričam iz perspektive prosječnog radnika, neškolovanog čoveka, neškolovanog fakultetski, da ja i da dobijem otkaz, ja ću da idem da radim za 18, 17, 18 dolara, šta god, i mogu da sad idem za 3 sata mogu da apliciram na 10 radnih mesta. Tim Hortons, McDonald's, pa dobro. Opet bolje nego da sedim kući za ništa. Ili ti ni za šta, kako god. Ne znam, stvarno ne znam. Ja, da li je, mislim da je nezaposlenost malo manja, a ovog što se tiče fakulteta da nema, mislim, ne znam. Ali bit će tu mesta za svakoga. 100.000 odlazi, koliko je ljudi ušlo u Kanadu prošle godine, jako puno. Ja mislim da se i tu negde našlo, da su ljudi ulazili da studiraju, a ostali da rade, doveli čovek koji je došao da studira, možda zauzeo mesto nekom stvarno ko bi došao da studira i skupljao pare. On došao kao da studira, u stvari ostao da radi, još doveo ženu. Ja razumem, ja ne osuđujem, ali kažem. Svako koristi onako kako hoće, tako da ne znam. Eto, ja bih volila da se to dovede neko suma sumarum, da se vidi, ne znam šta da kažem. Ne mogu stvarno da gledam u budućnost. Šta će se desiti, a da Kanada nema budućnost, to mi ne pije vodu. To ne može niko da mi kaže. Možda da za 100 godina nema budućnost. Kako nema budućnost?
Ne verujem u to, ma nema šanse, to ne može da me ubedi niko, da nema budućnosti. Haris kaže, Mico, pratio sam te kad si pravila kupus i meso par excellence, kupus vrh, jeste, onaj sladak kupus je super bio. Stanislav kaže, uračunaj inflaciju 15.000 dolara, 90 je danas koliko? Ne znam. Građanska dužnost, ajme vama gde ste tamo otišli. Ja u Nemačkoj pa mi daleko. Pa nije mi daleko ništa. Dobroveče i dobrodošli na live, drago mi je ste tu. Ja mislim da ste prvi put sa nama, pa nije to daleko, to je sve, to super tu. Sve je to odlično, verujte mi. Kaže Miko, može li oženjen muškarac biti srećan? Može sve dok žena ne sazna. Stanislav kaže 100.000 u 95. is equivalent in purchasing power to about 184,80. Aha, $100 u 95. je jednako purchasing power to about 184,81 danas. 15.000 dolara iz 95. je sad što je 27.721. Malo si me izgubio, Stanislave, o čemu mislim, pretpostavljam o čemu, ali sam malo izgubljena. Smiljka kaže, ja planiram da živim bar do 95. A kao to se ne zna. Aha, nećeš nikom. Pa ja ne znam, imam nešto u planu, volim Ali opet kažem, možda je to i vid života. I opet sam radila u tim staračkim domovima, uvek spominjem taj jedan što sam mnogo volela. Tu su stari ljudi, naravno, u staračkom domu kojima treba pomoć 24 sata. Ali to je ta neka volja za životom, uživanje u nekim glupostima, da one igraju bingo. Ti ne možeš da veruješ koliko ljudi uživaju u tome i valjda to pređe na tebe i tako počneš da gledaš na život. Ne znam. Ne znam šta da kaže. Maja Jurić kaže, na čatu nema komentara koje čitaš, Slobo je tek sad nešto poremetio. Ne znam, nije. Ali Majo, idi na onaj točak i stavi all messages. Figure, pozdrav, mislim da je Kanada trenutno mnogo lošije za život nego USA, što nije bilo pre 10 godina. Ne znam kako žive u USA. Figure, dobrodošli na live, drago mi je da ste tu. Da li je trenutno mnogo lošije za život? Ne znam. Stvarno ne znam šta kažem. Eto i ne znam šta da ne znam, nisam u Americi. Evo, ne znam je li nam Jelena još tu iz Čikaga, da li su na live-u, da li nas slušaju, stvarno ne znam. Ali ni ona ne zna kako je u Kanadi. Recimo, sviđa mi se u Americi što sam saznala u nekom od live-ova kad kupe kuću, oni odrede kamatu tipa 1,70 i to je za trajanje kredita. 25 godina, 25 godina. Ovde u Kanadi to nije tako. U Kanadi mi se više sviđa zdravstveni sistem koliko toliko, nego u Americi. Opet to ima neke cake, verovatno. Stvarno ne mogu da pričam šta je tamo, jer ne znam. Stvarno ne znam, eto. Neki iz Amerike kažu ne dolazite u Ameriku, Kanada je bolja za život. Ja stvarno ne znam šta da kažem, jer nisam Ne živim u Americi, ne radim, ne zarađujem, nemam posla sa taksom, nemam dodira. Sa kupovinom nekretnina nemam, čula sam da su jeftinije nekretnine, tako da stvarno ne mogu da upoređujem. Ako imate neko saznanje, vi nam napišite da... Maja kaže stavljeno, ne znam jer si tek sad stavila ili je bilo, ali ja čitam sve što vidim, nisam izmislila ništa. Matrix kaže, Kanada i tekako ima budućnost, nije nebitno, ali lepo se živi sa platom od 3.000, 4.000, 4.500 dolara. Koliko god zarađivao, svejedno potrošiš, sad priuštiš si manji ili veći luksuz ako ima viška. Jeste. Mislim, ja stvarno ne mogu da se požalim. Mislim, ja kad sam bila mala, ja znam da je to bila inflacija i sve. To su patike jedne za školu, a one što su od prošle godine, ako su ti još uvek taman, vučeš napolje i kad dođeš kući izuješ te patike i to su za školu. Tako isto i cipele i ne znam nija šta. I kupuješ cipele kad kreneš u školu, i to gledaš da budu ili malo u jesen zađeš, ma ja znam, svi su tako radili. Jaknu malo veću, a svi, bit će dobro i sledeće godine, razumeš? Nema tu priče. Ja imam patika ovde da ne znam koliko ih imam. Da li mi trebaju, ne trebaju, ali mogu, volim. Razumeš? Mislim, neka banalna glupost. Mogu da ih priuštim. Znam da sam u Srbiji one žute patike što su mi ukrali iz Starke, gledala ih 2 godine, čoveče, da ih kupim. Odakle da dam ja platu 400 evra, ako je bilo i toliko, da dam ja $200 za Starke, pa stvarno, 200 evra.
Ne mogu, potrebno da živeti taj mesec. Ali u Kanadi šupa košta 400.000. Pa košta, da. Košta 400.000, znam. Slobodanka Dukić, slažem se u potpunosti sa vašim mišljenjem, kukanje, cijeli život, nostalgija za nekim prošlim vremenima i glupost, treba biti pozitivan i gledati pozitivno na život, je mnogo bolje. Mislim, pa, jesi tu, nalaziš tu, pa daj pozitivno, gledamo pozitivno, radimo, ali ti ako ne ideš, ti ćeš da vidiš, ne može ta pozitiva da bude non stop. Znači vidiš da radiš i da to nešto ne ide, dođi to samo ti dođe u glavu. Ali kukati, a ide ti dobro, a imam kuću, a imam ovo, imam okućnicu, imam ovo, i ne valjam i ne, pa i jebi ga. Ne. Duga mi je zima, hladno mi je, pa i meni je duga zima, ali šta ću? Ali bolji standard. Trunort, ljudi kukuju za mladost, a ne za Srbiju. Pa ne znam, ali ja mislim da je njima jako te. Ja stvarno ne bih volila da sam u njihovim glavama. Ti ljudi koji ovde žive i onda kažu idem kući. Gde ćeš sad idem kući? A šta ti je ovo ovde gde živiš? To je ono što kažem. Ok, došla sam da zaradim para, iznajmim sobu. Kad mi je odmor, ja idem kući, idem u Srbiju. I to mi je kuća. Ja sam došla u Kanadu da se stisnem sa životom, znači se stiskam da mi ne valja 5 godina i da sa ciljem i da se vratim onda. A ja da plaćam ovde kredit za kuću i da idem na odmor i kažem idem kući. Mislim, ne može mi biti kući. Tu su mi deca i muž. Mogu da idem, kažem, idem kod mame i tate, idem u domovinu, razumeš, na odmor i vraćam se kući u Kanadu. Mislim, što je i logično i zdravorazumno. Mi kad smo se preselili za Kanadu, mi smo se odselili, znali smo da se ne vraćamo. A Kanada se nije otključala 90% svojih resursa, niti je naseljena. Kakvi naseljeni? Pa ja gledam tam Niagara on the Lake, eto, 20.000 ima stanovnika. Kad uđeš u nju, pa ti ne imaš, znaš ti, koje su to polja bez naseljenosti ovde. Razumeš? A malo stanovnika i nije, mislim, ne znam kako, ima tu da se naseli hika. Pa koliko ovde farmi ima i svega, ma nema šta, mislim, ma kakvi, koji 90%. Maja kaže Slobodanki, svaka čast. Mislim, jaka. Stanislav kaže, evo, Micika javno priznala da je laka na ulaka. Laka nego šta laka. Sloba kaže, svake godine mi priča istu priču da ja poludim šta ću da ti kupim za novu godinu i ja ne znam šta tebi treba i šta voliš. Prvo poludim, jer posle 20 godina ne znam šta mi treba i šta volim i onda je krenem da nabrajam. Pa jel ti znaš šta ja volim? Kaže on, pa znam da voliš patike, ali imaš ih toliko. Pa nekih imam, kupi mi još jedan da imam. Eto tako, u mene u bar, eto, znaju na što sam laka. Jesam, volim. I pogotovo te starke, stvarno volim da imam razne. Miko kaže, sedi baba u autobusu pored nekog mladića, a on žvaće žvaku, baba će njemu, sinko, možeš ti pričati koliko god, ali hoćeš, ali ja te ne čujem. Stiže mi poruka, ja se izvinjam, koleginice, evo s posla gde sam spominjala ovaj starački dom. Unuk je u bolnici, kaže, ne voli hranu, verovatno hoće da ga obiđem sutra i da vidim šta ćemo. Ali pisat ću i posle kad završim ovaj live. Vesna Mitić, Milice, vama i vašoj porodici, poljubci i srce, prosjek, hvala puno Vesna i vama isto uzvraćamo. Haris kaže, Mico, veruj mi, ni u Kanadi i u Americi svugde je dobro kad se radi, nema problema, svugde je borba za život. Pa slažem se ja. Slažem se, pričali smo i u jednom live-u kad su me ljudi plašili da preko noći sve pukne i nemaš ništa. Ma ne možda ne, moraš da osjetiš. Znači, moram ja da osjetim da ja sam ostala bez posla i da to polako kasniš sa računom. Ne može to jedan put da pukne i ti sad preko noći, puf, toga nema. Pa ne može da nema. To ne može ni u Srbiji da bude, mislim, da nema. Nego to nešto vodi, a ti verovatno zanemaruješ to nešto i onda nema. Tako da, eto. Ana kaže, ja sam se posle godinu dana vratila zbog neke papirologije i rekla sam mami, ja moram kući misleći na Kanadu. Pa jest, tako sam i ja. Ja i Sloba smo bili, pa mislim, 5 dana i krenulo je ja volim, stvarno Srbiju volim, to sam 100 puta rekla, kao zemlju, kao mislim, zemlju volim, to je moja zemlja odakle sam potekla, ali ne volim sistem upravljanja, ne volim dokle je to došlo, ne volim
ne sad vlast, konkretno ovu, od HIH-a, od pamtiveka, šta su joj radili i dokle je stigla. Mislim, i na ceo Balkan, mislim, da to ne vodi nigde, niti će to da krene u nekom možda boljem smeru, možda opet ja i mračno gledam, jer ima, opet smo pričali o tim banjama i svemu, da može toliko da se uloži u državu i da se od toga napravi sve i svašta, ali da niko ne radi na tome, da rade na nekim stvarima koje nisu toliko bitne. I isto smo bili, eto, posle 3 dana, ja mislim da sam rekla slabijao kad ću kući, da se vratim u Kanadu, mnogo je ljudi, mnogo se je koncentrisalo ljudi u tim glavnim gradovima, a vamo ništa. Figure 260, aha, 400.000 kanadskih dolara, oko 300.000 eura, po toj ceni su cene kuće u Zagrebu i Beogradu, svuda je skupo, sad kod nas ima i sela i gradiće gde možeš proći duplo jeftinije. Nije Figure, ja mislim sluša verovatno, ali ne piše. Figure je malo specifičan u komentarima, ja sam i u jednom videu spomenula da se pojavi tako, pa je nekad dobar, nekad nije, ne znam ni ko je, muško ili žensko, tako da kako god, a sad ja da uporedim Kanadu i Ameriku ne mogu, da li šupa košta 400, ovo moje nije šupa, koštala je manje od 400, tako da eto. Ali šta ćeš u nekim zabitima raditi, jeste. Miroslav kaže, pozdrav Micika, lepa ti je pozadina, pozdrav Ana iz Zdenka i svima. Hvala puno Miroslava i dobrodošli i hvala za pozadinu. Jeste, baš lepo izgleda, sve gledam ovde, baš mi lepo izgleda, pun pogodak. Samo da sam još malo možda odaljila i to bi bilo još lepši utisak, ali super smo. Zato arhitekti i građevinski radnici nema šanse da propadnu ovde u Kanadi, samo se gradi i niče. I tek će se gradi, mora sad malo da stane, jer je ušao svako. Jao, pa sad su meni neke stvari došle na pameti. Jao, sad je meni, ja se izvinjam malo sama sa ovom pričom, ali mi sad tek ukapiram neke stvari. Ušli su svakakvi i na svakakve načine u Kanadu, mora malo da se stopira, naravno su se Kanađani pobunili, da se stopira, da se malo slegne i ja mislim da je svima u cilju da i Kanađanima, da Kanada, da dolaze ljudi da rade, samim tim kad rade plaćat će porez, država će biti bogatija, samim tim će biti bolje i Kanađanima i ljudima koji su tu, ali samo malo da se, mislim, slegne prašina, da se vidi gde su, šta su i da će to biti tek zidanje i zidanje, jer ovde ima da se naseli iz zida. Hiha. Život nije ono što nam se dešava, već kako mi gledamo na to što se dešava. Tako i za sve, lokacije, način života i tako dalje. Život je u sada, jeste. Pričali se tu nešto o ratu, koliko znam Kanada je također u NATO paktu kao Nemačka, pa smo malo u strahu ovde. Neće Kanada da ratuje, ja mislim da su oni ladovina, nema ovde niko da ratuje. A iskreno ti kažem, ja stvarno ni pratim politiku, ni znam ko je u kom paktu, ali mislim da tu ratovanja nema i da neće Kanada uopšte da se bazira na tome, ne verujem. Iskreno ne verujem, eto. Branka kaže, evo me da vas sve skupo pozdravim, veliki pozdrav Branka i drago mi je da ste tu sa nama. Evo ga i Bojan, vozio sam i slušao sve vreme, dobro Bojane, dobro, nadam se da je okej, sve piši nam ukratko kako je, šta se dešava, jel radiš overtime, jel radiš i padneš u krevet i šta se dešava, evo, taman svi koji su na live-u i koji nas prate baš stalno da, eto, znaju kako i ti napreduješ u Kanadi i koje ti je razmišljenje za sada. Jasmina kaže, ćao Mici, lepa ti pozadina, pozdrav, veliki pozdrav Jasmina i hvala što ste nama i hvala za pohvale. Stanislav kaže, apsolutno se slažem sa tom, sistem na celom Balkanu je u banani. Mislim, ne znam, opet kažem, ja nekad možda i preteram da ocrnim toliko opet koliko ljudi živi u Srbiji. Stvarno nekad ja i preteram, znam. Ja kažem, nemam ništa protiv naroda, protiv zemlje kao zemlje, jako lepa zemlja, sa puno potencijala koji se jako pogrešno iskorišćavaju i iskorišćavaju se u dobrobit nekog drugog, a ne Srbije i srpskog naroda. Mislim i na Balkan uopšte, ali mogu konkretno sa slobodom i bez ikakve zadrške da spominjem Srbiju, da ne shvati niko pogrešno. Haris kaže, Mico, dole na našim prostorima 30 godina vladaju isti ljudi, zato nema ni malo pomaka ka boljem. Znam. Znači, nevezano, ja opet kažem, ja se ne izjašnjavam, nije to počelo pre 5 godina, pre 10. To je od davnih dana je to počelo
jer je zemlja bila toliko, po mom mišljenju opet lupam, zato i ne volim da pričam jer možda lupam, koliko god je to mišljenje samo moje razmišljenje koje svako možda ima svoje mišljenje, da je zemlja bila toliko bogata i da je samo uzimano od nje, da ništa nije ulagano, da smo mogli da budemo ne znam gde, bolje od Kanade sad, bolji, ali eto, ne znam što da vam kažem. To je opet moje mišljenje, da eto, su iskorišćavali, da su došli do stadijuma da više ne mogu da iskorišćavaju, da sad iskorišćavaju taj narod i od njih uzimaju, jer od zemlje više ne mogu. Nemaju šta više od zemlje da uzmu. Sve su uzeli i iskoristili na pogrešan način. Moje mišljenje, opet kažem, možda nekad preteram, ali eto, to je moje mišljenje. Miko kaže kako se zove najbrži Japanac na svetu. Toshiba ko ludo, jes. Problem u ex-ju republikama je što ne možeš napred ako nisi član ili simpatizer stranke na vlasti. Ostali eventualno životare. Pa jeste, jeste. Branka. Vidjet ćeš, Milice, tek kad prođe još 30 godina da budete u Kanadi. Mi smo 31 godinu, naravno da volimo otići posebno na more, ali mi je kuća u Holandiji, meni je dom gde su mi deca i šta kogod mislio, pretpostavljam. Ne mogu da kažem, evo sad Teodora i bila je u Srbiji, ono što kažem turistički, otišla je s parama, uživala, imala smeštaj, nije radila ništa, znači išla je da uživa, da šeta, da jede, da pije, da ne znam, kaže da se ne bi vratila. Ne znam, Jovan sigurno ne bi, možda se čak ne bi ni uklopio. Teodora i ne, ali kaže da ne bi. Šta ću ja sad? Ne znam, opet, ajde, nemam pojma, eto. Olivera Ćatić, ćao ljudi, ćao Olivera i dobrodošla. Drago mi je da si se uključila. Dobrodošla opet još jedan put. Bojan kaže, u mom slučaju ne zaradiš ništa, ali uz preko vremena uštedi se oko $200-300 nedeljno i tako godinu dana dok otplatiš dugove i PR. Da, ali Bojane, ti radiš, znači plaćaš radnu dozvolu što ti se radi, plaćaš što će da ti rade PR, imaš smeštaj, imaš auto, razumem te tvoje, ali opet, ne znam, eto. Tako da mislim da je to okej. Pa ja sam tebi rekla, pa nije tebe Kanada zvala i sad mi čekamo Bojana, čekamo Milicu i Slobu da oni dođu i da mi njima sve damo na tacnu i da oni dobiju sve. Pa moraš kičmu da saviješ. Isto kao što sam i u Srbiji savijela, manje savijem ovde, manje radim. Tako da, ne znam. Haris kaže, Mico, gde je cigara, ne vidim. Sad sam pušila do malo pre. Zaleks kaže, tamo dole kod nas stranci su sve preuzeli, banke, fabrike, kao u Kanadi sad povećavaju taksi cene, tako reći pljačkaju narod, isto kao u Kanadi nema razlike. Pa to kažem, da sam čula da, prvo sam, znači ovo pričam šta sam čula, opet ne držite me za reč, vi mi pišete u komentarima. Ako neko nije udario like, udarite like. Da ne udaram reklame sad. Znači da se taj rudnik koristi i da recimo 70% tog zlata ide Kinezima, 30% nama. Pa čekaj bre, nekak stoji još 3 godine, 4. To sam pričala prošli live, šta bi ja uradila? Kad ga nismo do sad kopali, nećemo ni sad. Daj mi za 4 godine, idi po školama, nađi najpametnije u decu, učenike, sastavite neku početnu generaciju da krene to da se kopa. Daj stipendije tim učenicima ili neki sistem smisli, bre čoveče. Dovedi učene ljude iz drugih država, ali da ti oni urade i osmisle plan. I uzmi 100% svih dobara, čoveče, i ostavi u zemlju. Pa nemoj davati 70% nekom zato što je došao Kinez i hoće da udara motikom čime god da kopa. Mislim, sad lupam, ali karikiram, ne znam šta da kažem. Ne znam, mislim, to mi nije jasno. Pa ako je nešto trulilo i stajalo do sad, pa nek stoji još 4 godine. Nek stoji još 3. Razumeš, ne znam, to je moje neko mišljenje. I onda se usavršavaš i sve ti ostaje tu. Stvaraš obrazovane ljude, učiš na greškama, učiš se, okej, dovedeš neko sa strane da ti pomogne. Ali svo dobro ti ostaje u tvojoj zemlji. Pa nemoj davati nekom drugom. Mislim, to je ono što sam čula, to mi nije jasno. Potpuno je drugačije otići na goriši nego živjeti tamo. Nemoj se opterećivati sa tim i ne dozvoli da te drugi opterećuju. Ma ne, nego ne opterećujem se, znam ja gde sam, šta sam i kako sam odlučila, nego eto čisto razmenjujemo da li sam u pravu, možda ja volim i od vas da čujem, možda ja pogrešno mislim i razmišljam, pa da me malo
kažete, eto. Bojan kaže, bit će sve to duplo bolje nakon godinu dana. Oći, Bojan, oći, bit će to sve super i moraš da se pomučiš i da znaš kako si stigao dotle, a ne da ti je dato sve na tacnu, to sam i za sebe isto tako pričala. Evo, Goga Aleksić, dobroveče i dobrodošli. I ja mislim da ja vas znam možda čak i uživo, nisam sigurna, ali po slici, ali sitna mi je, nema veze. Živim u Kanadi 45 godina u Oakville, to je od nas ovde možda, nema ni sat vremena. Prezadovoljna sam i moje dece. Prvu kuću smo kupili za 50.000, a sada je 2 miliona. Eto, koliko je dolar opao i koliko je inflacija inače. Eto. Evo, žena je rekla sad. Matrix kaže, Milica, je glavno da vi budete živi i zdravi. U Kanadi ne možeš propasti ako radiš. A zaposliti se vrlo verovatno lakše nego na Balkanu. Šteta što se na celom svetu ne govori isti jezik. Pa jeste. Jeste. Ma ne bojim se ja za posao. Bojim se da ću izgubiti ovaj posao. Dobra mi je satnica, imam dobre sate. Uhodala sam se, znam dosta posla. Mogu da uskočim na bilo koju poziciju. Znači tu sam negde, na sigurno. I prvenstveno mi je dobra satnica, mi je super, stvarno super. Ostala bez posla, pa šta ću sad, žao mi, 2 dana mi kući žao, razmišljam šta ću. Kad vidim da nema leba, ustanem i krenem od radnje do radnje, eto tu 2 pekare ima. 2 dana ću da čistim kod njih, 3 dana ću da idem po 4 sata u Tim Hortons, 3 dana ću da idem po 4 sata u McDonald's, pa nakupit ću se nešto. Ne bojim se uopšte za minimalac da ću naći posao. I onda polako sebi juriš dalje, tražiš i nađeš. Toga se uopšte ne bojim. I kad kažu nema posla. Evo i Teodora je rekla u onom videu da se teško nalazi posao za ovaj njen fakultet. Ja to razumem. Ali naći ćeš nešto slično. Ići ćeš u starački dom. Oni imaju tamo psihologiju u staračkom domu koji razgovaraju sa onim ljudima koji su senilni. Znači, to je izmišljen posao. Da ja sedim sa nekim i da meni neko... Mislim, to sam i ja radila, iako sam radila sa hranom. Da ja slušam neku ženu koja ona ne zna da je to muž, ona misli da je to otac, a on sedi muž preko puta nje. Mislim, Kanada ima izmišljene poslove, da znate. Kanada je uređena država, a na Balkanu kompletan haos, sve je to smrdljiva politika. Verovatno. I sve to neko, ne znam ko ima dobra od toga, ali kogoda to radi, neće na dobro se završi, to je sigurno. Evo, po tog nekog koji radi loše. Na štetu nekih normalnih i poštenih ljudi radnih. Aki kaže, iskreno bolje mi je u Slovačkoj, manje radim, više sam u Srbiji radio nego što radim u Slovačkoj i više me poštujem. Isto, slažem se. 8 sati i evo koliko je sad kao. 5 sati i moje radno vreme je gotovo. Gde ćeš, idem kući. A u Srbiji na kasi, pa evo, stigla roba, sad se prima roba, ne možemo sravnimo kasu jer je nesigurno, jer ne možeš da brojiš pare dok si otvorena magacinska vrata, pa čekaj da on primi robu, pa dok dođe ovaj da te odjavi s kasi, pa dok odneseš, pa čekaj bre majko, za istu platu, sve. U Maksiju mi radno vreme od 7 do 3, ali od 7, znači u 7 počinjem sa radom na kasi, u 3 završavam sa radom na kasi. Ja moram dođem pola sata ranije na posao, u 3 mi zaključavaju kasu i onda ideš da brojiš pare. I ako je to sve super iz prvog i ako je uigrana ekipa da se to sve sastavi i poklope pare koje je cela smena zaradila, ti izlaziš na vrata kao u 3:30. Ako se ne sklopi sve, pa to ti niko ne plaća. Ovde ne, ako ti je pola sata se odjavljuje kasa, znači pola sata ranije napuštaš svoje radno mesto i to je to. Ili ti se plaća što ostaneš duže. Matrix kaže, ja lakše bi se putovalo i zapošljavalo, svet bi brže napredovao, ljudi lakše živjeli. Pa Matrix, koliko je dobro, koliko nije dobro što se ne pričamo isti jezik, toliko je dobro, veruj mi. Evo, veruj mi. Ima i dobru i lošu stranu. Maja kaže, izgleda lično imam temu samo s ovim šaljivdžijama na čatu, nekako se ne zamaram tim temama. Dobro, tako je. Matrix, sve mi dato, sve imam i baš me briga još samo da dobijem prebivalište u Port Louis, Mauritius. Mislim, ja stvarno nemam ništa protiv. Ja znam da nisu svi ljudi kao ja, ne stoje svi u Srbiji, nisu stajali, nismo na istom finansijskom, obrazovanom i ne znam kom sve nivou, nismo isti. Ja znam da ljudi ima koji, mislim, opet pričam Srbija, zato što sam odande, mislim na ceo Balkan, ima ljudi koji jednostavno su tako počeli život. Neko ima u centru Beograda, mu je kao Beograđanin i je od ne znam kog kolena i stvarno ima, ne mogu da kažem.
ili su nekom roditelji doktori, pa i taj neko doktor, pa to sve, ali ja jednostavno nisam u toj situaciji. Meni je drago i nemam ništa protiv, niti se ljutim, pa ne mogu da se ljutim. I kod nas ima puno izmišljenih poslova, ne brini. Dobro, dobro. Bran kaže diploma je diploma i neka Teodora ništa ne brine. Ma da, ma ne brinem se, uopšte se ne brinem. U krajem slučaju ići u starački dom, neće biti ništa živeći normalan život. Sasvim normalan da može sebi priušti i kredit za kuću i sve ostalo. Teodorica je odabrala super faks, slažem se sa vama Maja, kaže Branka, i on kaže korupcija je smišljena na zapadu pre više vekova, zato i nemamo rudnike u našem vlasništvu. Što vodi ka iseljavanju već dugo vremena. Pojedinci i genetika nam je takva, Kinezi više uzimaju u procentima. Goga, nešto napisala. Ne znam, vidjet ćemo. Nemanja kaže, Srbija je šampion u izmišljenim radnim mestima, samo ti treba partijska knjižica. Ali ne pričam ja o tome u Kanadi, verovatno se šali. Znam da u Srbiji ima izmišljena radna mesta, ali ovo su izmišljena legalna radna mesta, kao psiholog za dementne ljude ili animatori u staračkim domima. Ne kažem, i treba da imaju, i stvarno im znači. Možda je zato i njihov duh takav pozitivan, zato što imaju sve to, razumeš? Opet kažem, nisam u toj situaciji, pa ko zna da li bi meni to značilo da imam psihologa, da priča sa mnom u 95 godina. Pa niste isti jer niste kriminalci i lopovi. Dobroveče od mene iz Crne Gore. Milena, veliki pozdrav i dobroveče, drago mi da ste tu. Haris kaže, Micu, ti Sloba, sušite li suho meso? Kanada je super za sušenje mesa, hladna je. Ne sušimo ništa. Nešto smo planirali, hoćemo, nećemo, ali glavnom ne sušimo ništa za sada. I on kaže, sve si u pravu Mici, ali školstvo smo dozvolili da nam unište poodavno. Sve to moglo drugačije. I jeste. Ranko kaže, pozdrav, pitanje, da li je moguće kupiti kuću ili stan u Kanadi ako nemaš kanadsko državljanstvo? Hvala. Ranko, koliko znam Sloba, nešto znam malo više o tome ili neko ko zna ko je na čatu, evo Goga Aleksić, ona je verovatno duže od mene u Kanadi. Mi smo bili na permanent resident, nismo bili državljani skroz, nego boravak i kupili smo kući. Znači nismo bili baš državljani. Sad, valjda, ako je biznis ili nešto, evo, ako neko zna, neka napiše. Nisam sigurna, ali eto, to je ono što znam. Marija kaže, Milica, svaka ti čast na iskrenosti, ovde sam pre 5 godina uživala sam u live večeras, ali moram da imam laku noć. Marija, laku noć, hvala puno i na donaciji, stvarno hvala ti puno na Buy Me a Coffee i drago mi je eto što ste s nama. A iskreno jesam sada, da li na moju štetu ili nije, ne znam. Ili možda pogrešno razmišljam, ali ajde, eto, vidjet ćemo. Tu smo živi bili pa videli, laku noć i hvala. Milice, kod nas su starački domovi su užasni, osoblje ne šeta umirovljenike, psiholozi navrade jednom mesečno. Većina domova nema ni stalnog doktora. Zadnja klasa medicinskih sestara radi u domu. Znam. I ovde doktor, ne znam, možda jednom nedeljno dolazi, ali to se sve beleži, to je sistem drugačije. Ne mogu da kažem stvarno, bar u ovim kojim sam ja bila i radila, ne mogu da kažem da su ih zlostavljali i zanemarivali, da jesu, ja bi prijavila i sigurno bi neko reagovao na to. Verujte mi da bi. Moram da vas napustim samo 2 minuta, poradi sebe i vraćam se. Pišite mi komentare i pitanja, evo me za 2 minuta.
Evo me, jesmo tu svi. Možete kupiti kuću kao permanent rezident, jeste, tako smo i mi. Ivančica, pozdrav iz Osijeka, veliki pozdrav Ivančici, dobrodošli na live, drago mi je da ste sa nama. Matris kaže, znam da je to težak posao, ali činjenica je da zabušavaju naveliko po domovima i drugde. Težak posao, ali ti si ga odabrao. Ti kad si otišao u školu za medicinsku sestru, negovateljicu, servisni radnik ili kako god, znao si šta te čeka. Niko tebi u školi nije rekao ideš da piješ kafu, a onda ti uvele da menjaš pelene. Znači, to je posao koji moraš da voliš i možeš da radiš. Ako već završava školu za to. Isto kao i ja, što nije meni samo ja perem suđe i služim hranu. Imam ja tu dosta loših, prljavih strana posla. Došla sam, videla i znam šta me čeka, pa sve ima svoje. Tako da, a što zabuša, mislim, ja opet drugačije gledam. I radila sam i radim u sistemu gde zabušavaš. Ja opet kažem, ja imam pauza i mogu da ih imam koliko hoću. Ali niko nije ispaštao zbog mene, niko nije dobio moj deo posla, niti je jedan taj stara osoba u staračkom domu ili u bolnici ispaštala zbog mene i bilo uskraćeno za bilo šta. Znači, zabušavam dok nikog drugog ne opterećujem sa time i niko ne ispašta. Sad, što to kod nas malo pređe u neku drugu krajnost, to je druga stvar. Haris, laku noć, čujemo se opet. Harise, laku noć, hvala puno što ste bili s nama, drago mi je da ste bili tu. Zalex kaže, možete i bez toga, čak šta vide Kanada će vam dati PR ako investirate, to jest otvorite firmu. Pa znam ja, Zalex, da ima neka fora, ali ne mogu da pričam, jer baš ne znam. Znam da Sloba zna nešto o tome, ali ja ne znam, tako da ne mogu ni da dajem pogrešnu informaciju. Stanislav pozdravlja Ivančicu. Jovan kaže, ovde ti sve džaba iz škola i radi vrednoća ako nisi drug član u većini situacija. Mislim, i to me nervira. To me stvarno nervira. Nela, dobroveče ekipa, pozdrav svima, malo pre smo stigli kući, veliki pozdrav Nela i drago mi je da si došla i da si se javila i kako ste, šta se dešava, šta ima novo, ima li kraja agoniji. Branka kaže, dragi moji, pozdravljam vas sve, odoh spremati u krevet, lako noć svima, lako noć Branka i hvala što ste bili i znam da je ovo i već kasno za vas, ali hvala vam, hvala i sve najbolje vam želim i ljubite svu decu i unučiće. Stanislav kaže, ja ću isto za čas, moram se dignuti u 6:30. Jel nas ostavljaš za stalno ili se vraćaš? Evo, Jovan se javlja Neli. Agon je i dalje u toku. Jeste, znam da jeste. Stvarno bi voljela, ja opet kažem, ne mogu da se mešam, nije moje da se mešam na čiju god stranu, jer nisam dole, napustila sam to što kažem najgora sam od svih što sam napustila i sad bi stvarno glupo bilo da ja trubim, imam svoje mišljenje, ali bi voljela da se to završi i da ta zemlja krene na neki put, neka bude teško, ali da se vidi neki put i da će to biti dobro za našu decu i za buduće generacije. Stvarno, ne znam gde vodi, ne znam. Matris kaže, Sloba nešto naljutio kad ne želi pred kameru, što radi Teodora, je li teško učiti za faks ili još nema ispita? Sloba je na poslu, radi popodne, tako da sam sama, ovaj live nije taman posao, šta će se naljuti, nema šta se naljuti, ako se naljuti mora pred kameru da se javi ljudima. Nema tu ljut. Znaš kako ono kažu, posvađamo se pa idemo u goste pa smo nasmeni, kad dođemo kući onda ćemo da nastavimo da se svađamo. Nije, radi Sloba popodne, zato sam ja sama. Teodora je počela da radi u nekom, ne znam koji, restoran, azijski, kineski, mislim azijski neki jeste Kina, ne znam i ja koji je, tako da je tamo, boga mi, danas će joj biti, s obzirom dugo nije radila, od 1 do 11 večeras, mnogo za nju, 10 sati je to, biće ludilo. Što se tiče, oni te imaju semestre i ovaj semestar ja mislim da je gotov, ja iskreno se ništa, prvo se ne razumem, ali ide i dobro. Uči Teodora, mislim normalan mi svi odnos imamo, niti je smaram nešto,
Objasnila sam im da su veliki i ona i Jovan. Jovan nešto nije ljubitelj učenja i jako puno može da postigne, ali je jako, jako lenj. Ja da vičem, niti ima svrhe, oni su veliki, niti da kažnjavam, mislim gluposti, stvarno su to gluposti. Objasnila sam im, ok, kao i svaki normalan čovjek, ako ne učite, ne znam, uradit ćete sigurno nešto, posla ima. I sad da li hoćete kao ja da radite ili još gore nešto, na vama je. Što sad naučite, to ćete i da radite i tako ćete da živite. Tako da, i ok je Teodori na fakultetu, ona ima 100 nekih obaveza i pored fakulteta neke van školske aktivnosti, tako da, ok. Ne znam šta je od ispita i dokle je stigla. Ali mislim da je taj semestar gotov. Nelita kaže, za promjenu išli smo u bioskop i gledali smo povratak Žikine dinastije. Super, film je veoma loše, sad sam htjela da te pitam, ali evo nastavljam tvoj komentar, preskočila sam Nikolu. Film je veoma loše urađen, ali sam se ismejala Nikoli koji i uspomenama i forama iz onih starih delova. Pretpostavila sam. Ja generalno ne mogu sve ove naše filmove da gledam. Ja ne znam je li to do mene, ali uvek mi je kao da je to preglumljeno. Nikad u toj vrsti glume nisam upoznala stvarnog čoveka da ima tako te neke osobine i da se izražava i sve. I ne može svaki film da mi legne. Recimo ona stara Žikina dinastija mi je okej. Pa recimo, Vratit će se rode mi je okej. Pa onda Lajanje na zvezde mi je okej. Ali ove neke druge nije mi nešto. I zanima me je li gledao neko Hajduk u Beogradu i kako je urađeno. Da li je gledljivo. Stanislav kaže, normalno će se vratiti, ne brini se. Matrijska, to sam pročitala. Nikola kaže, laku noć svima, odoh u Hrvatskoj je 11:22, ugodan boravak, svima na čatu, veliki pozdrav Micika. Nikola, veliki pozdrav i hvala puno što si bio sa nama i odmaraj. Jovan kaže, Nelita, je li okej nastav? Ana kaže, laku noć Nikola i Marko, ja te puno pozdravljam, a evo i Ana se javlja. Maja isto kaže, laku noć. Ljerka kaže, puno je sati, mora se rano ustati, laku noć meni, a drugima dobar i uspješan dan. Hvala puno Ljerka i laku noć i hvala što ste bili sa nama. Drago mi je da ste bili tu. I laku noć, lepo spavajte, pa do sljedećeg live-a i videa. Sutra video izlazi, tako da malo se Milica glupirala, ali eto. Gde ste svi ostali? Ko nije zaspao? Evo i Nataša ode da spava, svi odoš. Pa dobro, aj sad ćemo i mi još malo i da, eto, dok se još malo ispričamo, možda sam ja i udavila s nekim temama i ostalim, ali dobro, eto, razmenili smo neka mišljenja i razmišljenja. Smilja kaže, ja nisam otišla spavam, kod mene tek 5:30. Maja kaže, Micika pi vodu uz kaficu, please. To mi je isto jedna mana koju znam i nikako da ispravim. Jako malo vode pijem, jako malo vode, a trebala bi da pojačam. A puno kafe, a kafa generalno, kako se to kaže, dehidrira, tako da bi trebalo. Aki kaže, radi sutra 3. smenu, ti onda Aki može ostaneš nama da se spremaš taman sutra, vataš trening za 3. smenu. Milana Belić, ja još ne spavam, pozdrav iz Stuttgarta, Nemačka. Veliki pozdrav, je li Milana? Jeste. Drago mi da ste sa nama. Kafa je diuretik. Jeste. Nelita kaže, ima preporuku za seriju Tvrđava. Gde se daje, kako se daje, gde mogu da gledam? Je li to novo, nešto je izašlo? To je naša, pretpostavljam. Baš me zanima da napiši malo i ne znam ko me gleda iz Beograda ili okoline iz Srbije, da li je Hajduk u Beogradu pa da počeo da se daje u bioskopima i kakav je.
Da li vredi gledati ili su i uništili knjigu? To me zanima. Teška jeste, u toku je. Budi mama sina, usti sine, oči i majkine, zauzeći ti mesto u bašti kafića. Baš tako. Baš tako. Upravo si, Miko, skroz. Evo i Maja se me, pa jest. Instalirala sam i u kontaktu sam s tim ljudima. Sad ću ti kažem kako se zove ta aplikacija što sam ja instalirala, ako je imam ovdje. Je li to Planet Digital, je li tako? Imam tu aplikaciju i zvali su me, oni ima ih ovdje u Čikagu. Imaju svoje predstavništvo ili kako već. Evo ga i Ned, good evening, I'm back, dobroveče Ned, welcome back. Majka mu dala džepara za kafić, mi koji jeste. Na RTS-u je serija, dobro. Ima li što novo Milice kod vas? Mi volimo kad ti započinješ temu, kad ćeš pustiti Slobu da otvori mesnicu. Lakše bi mu bilo da radi za sebe i da ne putuje i ne radi za dragu, je rizik, ali ako želi. Matrix, evo ja ću ti kažem, Slobe nema, ne znam, verovatno nas sluša. Rekla sam ajde da ne kupimo kuću, otvori mesaru, evo. Ali to znači zahteva da i ja idem, ne mogu da radim više moj posao, znači što nas je više u firmu našu, tato, bato, u firmu su tato, bato i ja. Rizik je preveliki zato što je sveže meso, zato što je velika konkurencija, zato što treba se probiješ. Rizik je zbog kaliranja i zbog mesa koji ima rok trajanja. I problem je prodaš jednom, dva put što ne valja, to je isto kao YouTube, prodaš 3 videa koje ne valjaju, tebe se niko više ne vraća, tako isto i za meso. Ne mislim da ne valja, nego prodaš eto tako nešto što nije dobar proizvod, što nije, ne mislim na pokvareno, ali nije to. I zahteva požrtvovanje, to jeste da ti radiš za sebe, ali ti bela dana ne vidiš. Ti bela dana ne vidiš koju god radnju da odeš ovde, našu kafanu, restoran, radnju, mesaru. Mislim da je svuda tako u inostranstvu, gazda i gazdarice su tu od jutra do mraka i to je uvek bilo i bit će. Nemaš odmora, nemaš zarade sigurno 2 godine. Ja sam pričala s ljudima, raspitivala se. Tako da, eto, iskreno, ja sam rekla Slobi, ok, evo, ajde da uložimo u biznis, nećemo da uzimamo kuću, da nam to bude vid biznisa ili neke zarade ili kako god ulaganja za decu, nebitno. I onda smo eto to ostavili za malo kasnije. Nisam ga, ja sam protiv toga, neću svoje dane da žrtvujem da provedem u nekoj radnji, mesari, običnoj radnji ili gde, da od jutra do mraka i da ustajem pre svih i da idem tamo jer je moje i još više moram, a ti manje više i ako imaš neke zarade ti belog dana ne vidiš, to je moje razmišljanje. Stvarno. Nisam mu rekla da ne, on je onda rekao ajde to ćemo malo da pauziramo za sad tu ideju i da onda vidimo nešto drugo. Tako da eto. Nisam ga Ja mislim, iskreno, ja se volim tim da mi je najlakše raditi za drugoga. Kad završim posao, zatvorim vrata i ja idem kući, ne zanima me ništa drugo. Moje mišljenje. Aha, Nelita mi je rekla, ne, aplikacija se zove RTS Planeta. Ok, probat ću. Da imaš, mogla bi gledati RTS kanale live. Sad ću baš da vidim šta mi izađe. RTS Planeta. Imala sam instalirano, dobro. Mogu, pa ću to onda da završim. Dobro, pa ću da onda da vidim za tu tvrđava seriju. Jovan kaže, kao i cela naša kinematografija i filmovi i serije skoro uvek ima neke težine sa sociološke strane, ali ima filmova i serije koje su večne, jest. Dobro, ovo mi je Nela rekla. Imam i ja preporuku, ko nije gledao, ima na Netflixu. Dead to Me, glume Kristina i Linda. Ja, nešto mi je to poznato. Sad ću da vidim to.
Otac Perice, poslednji put te pitam kada ćeš da popraviš ocene. Perica kaže, baš mi je drago, tata, da me to pitaš poslednji put. Tako nešto. Ja sam ovo počela da gledam, stigla sam do 3. epizode, verovatno sam zaspala, ali ću da se vratim, Stanislave, na ovo. Nešto mi ne mogu baš da se setim, sigurno sam zaspala. Ja tako nađem, pustim i zaspim. Maja kaže, svoj biznis je veliki stres, bolje ne. Pa jeste, a ja nisam mlada i ne želim da dajem 3, 4, 5 godina da bi nešto krenulo, da tek onda mogu da idem na odmor i da se odmorim i psihički i fizički, tako da nemam tih godina. Deca, evo, tu su, pa eto, šta god da odluči. Nema ljudi, nema ni problema, pozdrav za sve vas, istina, i kada sam ja kretao svoj biznis u Americi. Eto, veliki pozdrav za vas, nema ljudi, nema ni problema. Bila sam kod vas na lajvu do početka mog. Ne znam koliko ste dugo ostali, ali bila sam sa vama. Maja se smeje, Perica show, jeste Trunort, moja baba je obećavala da kad radiš za sebe može se desiti da ti gazda bude idiot. Jest, šala na stranu, to je preveliki stres i rizik, život je kratak, jest. Kažem da je to neka plastikara, ali ti ne možeš plastikaru da otvoriš, jer ovdje imaš toliko radnji za džabe stvari da se kupe. Mislim, ono kao plastika je, ne može da, može se slomi možda, ali ne može, ne gubi, nema rok trajanja. Tako da nisam za biznis, stvarno nisam. Neću da žrtvujem svoje vreme za neku radnju, ne znam. Eto, možda i eto. Smilja kaže, samo vi radite ovo što radite, nema života kad si sam svoj gazda. Ovako imate dovoljno za život i možete na godišnji svoj biznis i robija. Jeste, znam ja da moram. Ana kaže, ma kuća vam investicija, biznis, kupili ste i sama se otplaćuje i manje stresno nego mesara. Ma jeste, znam, sve ja to znam. Imaš tipa, ti dođe inspekcija, pa ma 100 čuda, 100 čuda. Jovan pozdravlja, nema ljudi, nema ni problema. Kad možete svratiti do Niša, izvolite na gostoprimstvo. Eto, Nenade, čuo si, zovu vas u Niš na gostoprimstvo. Hardcore je biti privatnik, teška priča. Jest. Branko, kriminal. Bravo, Branko, gde si do sada? Uvek dođeš poslednji, pa onda kad ja završavam, ti kažeš gde ćeš sad. Malo smo se družili. Dobrodošla na live i drago mi je da si tu. Nela kaže, joj, kako smo letos dobro jeli u Nišu. Jeste, jeste. Stanislav kaže, Milice, nemoj tako, još smo i mladi generaciju. Pa jesam mlada, hoću da živim. Mislim, nisam mlada, ali kao sad sam u pravim godinama i hoću da živim i da uživam. Neću da se zarobim negde, tako isto i za kuću. Pa mogla sam isto i kuću da je ne izdajem i da radim od jutra do mraka. Niš je jedan od centara gastronomije Balkana, hvala Nelita, kaže Jovan. Nema ljudi, nema problema, hvala na svoj podršci, nema problema, ja znam i opet neko drugi, pravit ću ja video svoj, što ti kažeš YouTube, da li je posao ili nije posao, da li je zabava ili nije zabava i šta se, imam ja u planu da malo snimim video o tome i da kažem neka svoje razmišljenja, pa ko se gde nađe, znači ne mogu da ćutim i jednostavno hoću svoje mišljenje da iznesem, pa ko se gde nađe, kome se svidi, kome se ne svidi, ali bit će video o tome. I da, i počela sam, kažem, svaka čast tebi, možda neko kaže on ne radi, radiš ti dobro i znaš ti šta hoćeš, tebe da stisne i da dana nema za hleb, ti bi otišao i radio i više se trudio. Tako da ja ne sumnjam u taj tvoj rad i znam šta je tvoj cilj. Ti si se odrekao mnogih materijalnih, ne mislim samo na novac, nego na svega onoga što možeš da opipaš stvari, da bi imao taj neki duševni mir, jer si prošao sve i svašta. Tako da ja to sve razumem i moju podršku imate u svakom smislu koliko mogu da vam dam i kad mogu da vam dam i pružim. Tako da samo nastavite tako. I eto, ko nije, nema ljudi, nema ni problema, opet neki drugi vid. Pogled na život, skroz drugi i čega se ljudi odreknu i ne odreknu radi nekog tog, eto, lepšeg života i življenja, što ih ispunjava. Miko kaže, da sam nastavio da radim za drugi u Srbiji, ja bi već bio u Lazi redovan gost. Jest. Mislim, jest, znam.
Pa ja se skoro setim, ne znam jesam pričala to prošli live, kad je Mišković kupio Pekabetu pa je krenuo Maxi, još je Mišković bio. I onda on je držao monopol. Monopol, bilo mu je dozvoljeno da drži monopol i držao je monopol. Sa radnjama i sa cenama, ali šta se dešava? Eto, jedan dan puni su rafovi i onda ne plati Soko Štarku račune za smoki, bananice i sve ostalo što dođe. Ko se seća tog perioda koji je išao u radnju i onda samo osvanu rafovi bez smokija i krem bananica što ne smeš da osvaneš tako. Jer čovek nije platio račune i Soko Štark neće mu šalje robu i onda on plati malo, pa oni skinu to, odmrznu račun, pa mu pošalju i tako se sve to vrtilo u krug. I onda mi naravno imamo sastanke pred početak radnog vremena da kažemo da Soko Štark nema na stanju smokija i bananice i da zato nema u prodaji. Nemaju ljudi, kao ne mogu da naprave i ne mogu da nam isporuče. Da lažemo. Pa onda smo imali te neke silne direktore, morali smo da ih zovemo direktori, oni u stvari nisu direktori, nego ja to tek sad kad razmislim šta je direktor, a šta je menadžer, onda ukapiram, ali ti ne znaš kad si tamo negde šta je direktor, a šta je menadžer, to su stvari bili menadžeri regionalni, to je u stvari ima Borča, Ovča, Krnjača, drži teranje. Ja sam u tom periodu radila na Karaburmi, znači verovali, ja ne mogu da verujem šta sam ja gutala, mislim ono šta sam slušala. Da ona nama okupi nas tako u radnji, ne ostane malte ne niko, nema da radi kasa i to. Sve nas okupi u magacin i ona nam drži predavanje i kao, šta vi hoćete? Kao, vi treba kao Miškoviće da slavite kao Boga, taj fazon neki. Pogledajte kakvi ste vi, vas su skupili sa štapa i kanapa i dali vam posao da radite. Mislim, dobro, ja sam tad bila ono klinka, tipa 20 godina, nisam znala o čemu se... Zamisli tebi te kaže neko skupio te sa štapa i kanapa i dao ti je posao i ti treba da slaviš Miškovića ko ne znam ni ja šta. Onda, ako je najava da će Mišković da obiđe tu radnju gde mi radimo, to su pripreme. To se noć ostaje celu da se ribaju rafovi, da sve bude puno, da se podovi se ribaju, kao da dolazi ne znam ko i onda kada on dođe u radnju, mi svi moramo njemu kažemo dobar dan, gospodine predsjedniče. Pa bre, jebate. Je li to normalno, čoveče? Pa to je ispiranje mozga. I Maxi je, kaže, institucija. Pa ovo je institucija, kaže za vas. Pa jebote Maxi, da ti ja kažem. Nego ja budala, glupa ko noć. Eto. Evo ga, bosanski dijamant, I'm back, baby. Dobrodošao nazad, bosanski. I imate prednog Nemanju Radulovića i Strongmana i tako dalje. Maja Jurić, Miko, je li sada radite za sebe i prodajete francuske buldoge? Pita Maja. Bosanski kaže, zato je pukla tikva između vas i gazde. Zašto je nije pukla tikva, ne znam o čemu pričaš. Pitaj gazdu. Ja gazdu nemam. Ja sam ovde bez gazde. Nema ljudi, nema ni problema, se zahvaljuje Jovanu. Branko kaže, ja sam u live još od kad si pričala da ćeš da ideš i da jedeš za dž umesto bakšiša, nego sam hteo da vidim kako će proći, da ne dam komentar ništa. Jebi ga, morao sam da napišem sad nešto. Dobro, drago mi je da si tu, drago mi je. Niko kaže, Maji, ne prodajem francuske buldoge, bavim se digitalnim marketingom, Linux, network, administracijom, web dizajnom. Nela kaže, nema na čemu Jovanu. Maja kaže, super, ja se šalim zbog Nika. Nema ljudi, nema problema, bravo, jedva čekam da vidim taj video, tako je vreme da se živi bez stresa, hvala neizmjerno. Ma nema na čemu Nenade. Ja sam bila ubeđena da si Nebojša, ali si Nenad, nema veze. Ali, mislim, tu ću ja da kažem neke stvari, ali opet će da me ispadnem ja luda na kraju, ali nema veze. Kako prođe, prošlo je, ali ja znam. Miko gaji francuske buldoge iz ljubavi, ne da bi zarađivao na njima. Bosanski kaže, nema vas u Gazdin live, niti njega u vaš. Nema. Maja kaže, psi su zakon, meni je moj pas jednom spasio doslovno život, obožavam ih. Bosanski, šta je bilo? Kako meni su govorili kad sam bila, šta je bilo, usro se Danilo. Eto tako. Maja, još tražiš nik čoveče ženu. Lure je odustala, ne ide mi, sve se poremetilo. Bosanski kaže, Milice, molim, Bosanski. Milice sad tek obratio pažnju na pozadinu, baš je lepo. Hvala, Nela, viš kako sam sedim u snegu zbog vas. Smrzla sam se. Onda nisam trebala da idem u toalet tamo, mogla sam i za one jelke da odem. Jovan kaže, Majo, imam albaja, srednjeazijski, ovčarski, mladog kengala, monstrum je od težine i veličine, ali poslušaj, dobri nisu za ustan.
Maja kaže, oni su preveliki, ali puni ljubavi kao i svi psi. Jovan kaže, Mišković stekao i kupio to sve od zajma za Srbiju. Sve seljačko, ma da bre čoveče, haos je bio. Nego ja to tek sad se sećam tih nekih stvari, nisam ja to ni slušala, mislim ja 20 godina, 21, meni je da završim posao, idem ja da izađem uveče u kafanu. Kad te drže te sastanke, mislim, to su gluposti, na jedno uđi, izađi, daj samo me pusti, idemo da se zezamo. Ja bila luda ko struja. Svi me znali na kasi tamo, stvarno sam bila luda, jebat. Nego eto, znaš, ono kad se setiš šta ti sve ljudi izgovaraju i šta sebi dozvoljavaju da kažu nekom, to mi nije jasno. To mi nije jasno. Vanja kaže, ljudi nemaju pojma, zalođeni su nekim stvarima, da znaju da si život i zdravlje dala za taj maksi, da tvoj deci ne fali ništa, ne bi tako pričali. Ma da bre, ma. Ja imala oružanu pljačku u Maksiju. Jao Bože, koja sam ja lujka. Nama lik uleti nam, ja jesam tu prekršila proceduru rada. Koleginica dolazila biciklom na posao i ona kaže, mogu ja čas samo da uzmem biciklu i ulazim unutra kako je ona uterala biciklu u magacinski prostor i da zatvori vrata, ali to je neko gledao, to je ona radila svako večer. I dečko gurne vrata, dvojica njih sa pištoljima ulete, ona mi ostane napolju, ali ja, eto viš, koje su to reakcije, ja sebe krivim za to, za taj deo. Mi zatvorimo vrata od kancelarije i ja tad sam bila zamenik poslovođe, ja i još 4 kasirice u kancelariji, a sve neke onako, boga mi, elegantne što se kaže, ona mi ostane napolju. Čoveč, jedan prileti kod nje sa pištoljem. Ja nisam ni provalila, nisam ni videla da je taj neko uleteo u magacin, nego sam ja čula taj njen jauk i kako je u strahu ispustila taj krik, Bože me oprosti. A nama sve pare na stolu, one broje žene. I ja odmah znam o čemu se radi, znam da je nešto loše. I mi kao zatvorimo ta vrata od kancelarije glupa, a šta ću sve jedno i da idem ja sad, mislim, žao mi što sam ženu ostavila napolju, razumeš? Mislim, napolju, šta se dešava dalje? Ja one sve kasirice 4 kao teram iza mene da idu, tamo ima neki 100 iza, da idu iza mene, sve veće od mene. I ja prišla i one pare kao bacam u sef, ne možeš ti da ubacuješ ono. Mislim, to ja imam negde taj snimak, kući sam dobila na Kvarno, kako se to sve desilo. I ja sad, kako sam one pare sve ubacivala u sef, to se sve razletelo, ali to je trajalo 3 minuta. To se sve razletelo po kancelariji, one moje 4 kasirice su otišle iza mene, ispod tog nekog stola. Ja sam kao stojim ispred njih, one su sve dole sakrile, ja sam to kao ubacivala. I drugi sa pištoljem je nogom provalio, mislim, vrata, to su ono metalna obična, ma nisu ni metalna ne znam kako, koji je provalio dole i provlači se kroz to dole, tu kocku, donji deo vrata i ulazi u kancelariju. I sad vidi mene kako stojim i pare kako lete, ali to sve lete neke od 100 dinara, od 50 dinara, jer sam ja one velike uglavnom sve ubacila. A one od 5000, 1000, sve što su bile po 100 komada, one su već uvezali i krenule da stavljaju neku kesu. I sad je on ušao i sad njemu nije jasno šta se tu dešava, odakle lete te pare, i sad on nema vremena da on to skuplja, a ovamo stoje, sad ne mogu tačno se setim glavnom, i sad on sa pištoljama stoje depoziti koji su odvojeni za kase i to je puno siće, sve po dinar, 2, znate kako ide za depozit, sve sitno. I on čovek ne zna gde je, a ja pametna, one moje žene sam sve naterala tamo ispod stola, on njih manje više ne vidi, čuje da su one tu, a on ne govori ništa, samo sa onim pištoljem maše i ja kao pametna u sred toga uzimam telefon da zovem policiju, čovjek unutra, znači skroz zbunjena i on me kao baci telefon, razumeš? I sad meni već kao malo kreću stresu ruke i onako kao gurnem taj fiksni telefon, a ova jedna koleginica kasirica od pozadi uzela onaj mobilni pa ga bacila i on zeknuo na zemlju. I sad on čovjek nema vremena, ne zna koliko vremena ima. On je pokupio tipa 2 depozita od 3000 dinara i ono sitno što je mogo da skupi po 100, 250 šta je imao, on je to nešto, jer njemu nije jasno. Nema on vremena, toliko pare lete razbacane po kancelariji, nisu oni uzeli ni 10.000 dinara u ono vreme, ništa nisu oni uzeli. I onda je
Otišao on, ja zvala policiju, onda nisam mogla da ubodem broj, dok sam našla broj od Borče policijske stanice. Glavnom, došla je policija, stvarno su se stvorili tu za 10, ma koji 10 minuta, 5 minuta i forenzika, stvarno kao u filmu, ne mogu da grešim dušu, da nije bilo da smo čekali, ali glavnom ja sam prekršila proceduru i njih to ništa ne zanima. Ja sam ono kao kad sam sutradan došla na posao, ja tek onda mi je kad sam prošla pored tih magacinskih vrata, se vratio ceo onaj događaj i tek je onda mene stiglo sve. Ali uglavnom nema veze, to ništa što smo mi preživjeli. Ja sam dobila premeštaj u drugu radnju, mislim ono kao tipa u Dimitrija Tucevića, jer je prekršena procedura. Eto zbog toga. Ja ne mogu da ostanem tu. Mislim, to im je politika firme, ni te pitaju ni šta, ni kako, ni ništa. Šta se desilo, nisi trebala da kriješ pare, da bacaš, da... Ali eto. Ne znam ni zašto sam krenula pričam ovu priču. A Vanja je napisala pa o tome koliko vode računa o radnicima. Maja voli labradore, da ja imam jazavičarku i mačku, obožavam ih Lola i Luna. Nema ljudi, nema problema, Milice, ljudi te voli zbog toga ko si, šta misliš, samo iskreno, ali me baš interesuje tvoj pogled na sve ovo u vezi YouTube-a. Pa dobit ćeš sve objašnjenja. To ću da ispričam sve kad budem radila video, to će biti, ja mislim, u januaru. Taman će to biti godinu dana kako snimamo, radim video o tome koliko zarađujem, jer da nije vas koji me gledate, ja ne bi zarađivala. To je čista i jednostavna računica i može da kaže ko šta hoće, da mi pomože, finansijski pomaže, da stvaram neke planove na osnovu zarade na YouTube-u. Ja znam da to nije stalno, ali da mogu da računam neki minimum i da sebe organizujem i svoj neki životni tok. Da, ali hoću da se obratim nekim ljudima koji pričaju priče za iznepričave i za malu decu. A ti i ja tu imamo negde slično razmišljenje. Tako, da nije vas, ne bi bilo ni mene moje zarade, da nije mene i vas zajedno, YouTube ne bi imao zaradu koju sad ima, tako da, ali ćemo uglavnom dublje u nekom videu, pa kom opanci, kom obojci, Tom i Jerry, što kažu. Ali ti i ja, Nenade, delimo tu neko mišljenje koje svi dele i teže ka tome, a ne daju sve od sebe, pa onda kažu da im je YouTube hobi. Ali da ne otkrivam sad celu tu šta će biti. Ivana kaže, ja sam imala mopsa, bio je moj svet, uginuo je pre 5 godina i dalje ga se setim, a to je često suza mi krenulo, ma to se voli kao dete. Jeste, ja mislim svaki ljubimac šta god daje, da se voli kao dete. Moram da se zagrnem ovo ćepeto. Vanja kaže, imam 2 mačke, 2 dobermana i kane korsu. Životinje nikad ne mogu biti zle kao ljudi, zato imaju sve što više životinja i imajte što više životinja i bit ćete srećni. I ja se slažem. Meni je jedno problem, Medena je malo starija, 13 godina ima, šta ću, ja ću nekako, mislim znam da se saberem, ali šta će deca kad dođe taj dan, već mislim o tom danu koji se bliži, kako će deca to da podnesu, eto, to mi je jedino. Ivana, razumem vas da i oni su član porodice u potpunosti. Luda i polet na mici, tako je to, sestro, jeste. Benny Slobodan be getting home from work 8:30 tonight, tako da neću biti u live-u. Majo, sve ti jasno, Maja, psi su zakon, volim te okane šapice, rep iz duše, jesu. Čak i onaj mekani deo šapa, ja tepam pasuljčići. Bolji su od ljudi 1.000.000%, tako je. Ivana, Micika, jeste bile hrabre? Ma da, ja luda. Ja kažem, pa trebala sam samo da otvorim vrata i da kažem uzmi sve, to je sve osigurano. Da otvorim vrata i kažem uzmi pare i idi. I mirni svi, a ova žena, ova prva što je nju uhvatio sa pištoljem, stvarno, a tek posle mi. Valerija kaže, draga Milice, što se tiče Maksija, sve si u pravu. Cene su im toliko visoke, zaobilazim ga u širokom luku. U Sremskoj Mitrovici sada imam 4 objekta, a svi su bez kupaca. I došao je, zeznuli su, ne znam, je li još uvek Belgijanac, Deleze. Ja razumem, neće niko u Srbiju da dođe i da da za džabe. Iako ta hrana može jeftinije da se kupi, sve to može jeftinije da bude. Ne može barila iz Italije da bude skuplja, nego ista ta barila iz Italije u Kanadi. Pa mislim, sam put koji pređe.
Znači, zarađuje se cene, ugrađuju se maksimalno firme koje uvoze. I isto tako, recimo letnji program, ne znam, jel sam to pričala, više ne znam šta sam pričala, sad dušici, lopte, ovo ono. Ti možeš da ugovoriš da platiš jednu cenu i da ti ta firma, Kina, obezbedi povraćaj, ako je taj dušek bušan, lopta bušna, ne znam ja šta, vratiš i vratiš dobavljaču, on ti vrati pare. E sad, ako ti tu istu količinu uzmeš, bez mogućnosti da ti firma garantuje i radi povraćaj i vraća novac na neispravnu robu, ti je dobiješ verovatno upola jeftinije. Plus, taj dušek košta kad uđe, ja mogu da vidim i nabavnu cenu i prodajnu. Taj dušek košta primjera 100 dinara kada ga kupi firma, a prodaje ga za 400-500. I plus na sve to, znači dobije jeftinije zato što nema povraćaja i onda treći kad dođe neka Vanja i kaže ovaj dušek je bušan, ja sam ga naduvala, ona kasirica je rečeno da ne radi povraćaj, kaže ko zna koliko si ti puta kupala ili su ti deca negdje probušila i ti došla da vratiš, ne može. Tako da ta politika i sve će tako da upropasti. Sve tako da upropasti. Ja sam ovde, kupim bušilicu, pravila sam neki nosač za mašinu za veš i za sušilicu, jer su tu bile stepenice, pa sam ja majstorisala, pravila od onih, to je 10x10, ja mislim da se zovu te, što se radi za kuću, nebitno, pravila sam tu kao taj, da može da nosi mašinu i ovo, i bušila s bušilicom, u stvari zašrafljivala šrafove. Nisam prvo pravila rupe pa da zašravim šraf, nego me mrzi, nego odmah zašrafljivala, ono debelo drvo, jako, i ona bušilica pregori i ja odem u radnju i kažem ovo ne radi. Oni kažu dobro. Ma ne zanima njih, oni vrate dobavljaču. Neće tu niko da propadne. Taj dobavljač kad je prodao tu bušilicu, on je prodao kao da je prodao dve. Nema tu propadanja u Kanadi, znači vrati šta hoćeš. Ja sam zamenila za drugu, ali ne može, takva je politika. Ne, ono je u Srbiji proda i nema povraćaja. Čula sam patike, ako ne valjaju ili nešto, moraš da dokazuješ šta ne valja ili kako ne valja. Jeste imali problema sa gazdama, kod nas neko ukrade i nešto, onda oduzmu trgovkinjama od plate, ne znam, je li se popravilo nešto s ovim dolaskom velikih trgovačkih centara. Sad recimo, za svaku krađu u Maksiju, ako ja pozovem obezbeđenje, Maksijevo da dođe ili policiju ako je velika krađa i kad oni narežu taj disk i onda ja vidim koliko je ko ukrao, onda se to tek na godišnjem popisu može da se odobri radnji. Ko će da dolazi, tebi neće dolazi obezbeđenje za 3 čokolade, koje se svaki dan kad ih neko ukrade po 3 čokolade na godinu dana hiha bude minusa. Smeš godišnje, kad radiš popis, da si 1% u minusu od onoga što si zaradio, to se kao opravdava, ali u taj 1% ti ulazi i otpis robe koje ti se pokvari, tako isto u stvari i otpisi, recimo meso koje istekne iz roka, jabuke koje satrunu i sve ostalo. Znači samo ako je pijaca, recimo odeljenje pijace za taj dan zaradilo 1000 dinara, ti možeš da otpišeš 10 dinara. I ti se vodiš time, znači ne možeš da otpišeš više ako nije zaradilo više. Tako neke gluposti. Što se tiče odbijanja kasiricama, desi se da dođe on iz pijace i da te smlate, evo ti daj mi 1000 krupno, pa ne, daj mi sitno, da te smlate na kasi, zato se kasiricama i ne odobrava da sitne i krupne pare. Ili da te smlati, račun je 550, pa ti on kaže, aha, 1000 ti pokaže, pa kao, aha, evo i 50, pa mi vrati samo 500, a oni 1000 ti nije dao. Znači šta je manjak u kasi, plaća kasirica. I dešava se isto da idu gospoda sa kravatama, odelima, kroz radnju kupuju, dođe na kasu i hoće boks za vidova, boks Marlbora. Ti mu daš sve to, on da provuče karticu, kartica je odbijena, on kaže ne znam šta se dešava, izvinite, molim vas, evo vraćam robu, dok ti provoliš, on je uzeo na 2 boksa cigara, ostalu robu je vratio. I to plaća kasirica, tako da nisi ni sa čim pokriven dok sam ja bila. Ja sam, kad imamo viška, ako bude viška, ja sam sve pare čuvala i stvarno sam minimalno ih opterećivala da plaćaju i sve što može da se deli i ko je pristajao na to. Tako da to je. Reci kako ste lopova zarobili koreškima. Zarobili smo ih 100 komada i ma idi, to su bili doživljaj. Ne znam tačno, Vanja, kog misliš, ali imali smo i lopova i žene
i neka žena javio je neko da treba da ukrade. Ma to su priče i pričice, ludilo. Da, ali kad izađeš iz radnje, onda, tako sam na Karaburmi, jer se magacinski, radnja je kao da je na brdu. Ulaz je gore, a magacinski deo je dole. I u stvari dole je banka Inteza, pa smo mi, ne znam, pa smo imali neke narkomane koji kradu i onda uveče lepo izađeš na magacinski izlaz, a oni stoje dole. E sad moliš Boga da su bili urađeni i da ne znaju da si to ti koji si bio u radnji iako ih nisi jurio. Mislim, gluposti, stvarno kojih nisi svestan u tom momentu. Maja kaže, Mici, kad budeš imala 100.000 pretplatnika, da li bi tada mogla daš otkaz? Nisu meni pretplatnici toliko, mislim, bitni. Sve je bitno. Sve je u YouTube-u bitno i nije bitno i može da znači i ne mora. Mogla bi ja da dam otkaz i sa 20.000 pretplatnika. Ali da imam preglede. Meni recimo pregledi znači, ja vama otvoreno kažem, meni znači kad neko gleda video. Eto. Samo od vas da gledate video i to meni znači i ja zarađujem na tome. I da gledate one reklame što idu kroz video, što vam serviraju, u stvari reklame i zarađuju pare. Kada bi imala 20.000 pretplatnika i sa tim da se proporcionalno i poveća broj pregleda, ja bi mogla da budem na zaradi koliko zarađujem trenutno na poslu. Ali se ja bojim da ostavim posao, jer ne znam gde ovo sve vodi, gde vodi ovaj trend uopšte. Ja ne kažem da ja ću da izgubim na kvalitetu, ali može da trend povuče nekog na drugu stranu i da ja ne budem više tu u fokusu nekim ljudima. Tako da ali bi voljela, stvarno bih voljela da se posvetim ili bar da radim neki posao ono kao part time što se kaže i da budem više na YouTube-u i da se više vama posvetim, jer mislim da mogu mnogo više, da vam ne pružam 100% od sebe iz razloga što sam nekad umorna i nemam vremena. Eto. Ne kažem da radim, da odradim i da otaljam, ali mislim da bi taj nivo mogu da bude mnogo, mnogo veći. Ali opet onda i gledam ljude koji stvarno paze. Ja imam dosta ljudi naših, evo recimo, ne znam, neko od vas mi je rekao da gleda onu devojku, ženu praktično sa stilom. Meni se njeni videi jako sviđaju. Njen način govora, njeno samo to slikanje, prikazivanje svega. I ja znam koliko vremena ona uloži u to što radi i žao mi je nekad kad uporedim sa nekim običnim youtuberima i vlogerima da ona ima manje pregleda od njih, a koliko se da. Ne znam da li nju pratite, ne znam, Jovana se zove, mislim praktično sa stilom. Pričali smo jednom, neko mi je za nju rekao u stvari na live-u. I sad tu nema pravila, eto. Maja kaže, Vanja, svaka čast na ljubimcima. I da li bi mogla dati otkaz? Ne bi u svakom slučaju dala otkaz, možda bi se vratila u starački dom, da imam dodira sa ljudima, da radim bar eto 3-4 dana nedeljno po 4 sata, da ne izgubim i to, da se ne izgubim u ovom nekom digitalnom svetu, što se kaže. I da ne izgubim dodir sa eto, živim ljudima. Kad sam kod ljubimaca gde je Medena bila je do malo pre ovde, ali je verovatno hladno, pa je otišla. Moram da privučem ovu grejalicu, možda će vam sada brujati, ali ja se izvinjavam jer mi je malo veći. Teja kaže, Valeriji, izvinite, ne bih se složila s vama, svaki put kad odemo Maksi, gužva je poprilično. Ne bi Sremska Mitrovica imala 4 Maksije da nema potraži s razmerno broj stanovnika. Ne znam, eto, svako priča svoje. Nema ljudi, nema ni problema, kakav bre hobi, biznis bez zarade, nikad nisam ovoliko radio za manje para bez zezanja. Treba uložiti mnogo vremena dok se ne vide rezultati. Treba toga biti svestan. Nama je 22. januara 26. prva godišnjica. Čestitam što ste izdržali i dobro ste se izborili. Ja koliko se sećam, bili ste kod nas na live-ima da je to bilo malo i klimavo u početku, da si bio onako, ali da je to krenulo sad super. Sviđa se to meni, ja kažem, samo treba ljudi da te prepoznaju i dati svima šansu. Smilja kaže, moja kćer ima 2 French Bulldoga iz Beograda i kupila još 2 za šogoricu. Sve 4 iz Beograda, kao dece su, jeste. Matrix kaže, mislim da policija ne želi ni doći ako neko nije ukrao veću vrednost od 100 eura. Znam da je bilo 5.000 kad sam ja radila, ne znam koje godine, da je moralo biti. Idem ja pod Jorgan planinu, lako noć, Stanislave, drago mi je da si bio sa nama i odmaraj pa se vidimo drugi put.
True North, ljudi ovde u Kosovo vraćaju stvari kupljene pre 2 godine. Ma dobre, pa sve vraći. Nela kaže, kod nas jedino Ikea vraća novac za sve bez pitanja u roku 365 dana. Eto. Suzana Saović, pozdrav Milice, veliki pozdrav Suzana i drago mi da si se uključila, da si stigla na live. Kako ti se sviđa moje kuhinja i moje ručkice? Miko kaže, Smilja, imam 2, to je roller coaster svaki dan. Maja kaže, Smiljka, super za pse. Za Alex, imali smo mi u Kanadi Hudson Bay, kupci su vraćali robu od pre 6 meseci, rezultat je Hudson Bay više ne postoji. Pa ne postoji iz drugih razloga. Ne verujem da je to. Ili su imali tu politiku da će da uzmu robu bez mogućnosti vraćanja dobavljaču, pa verovatno. Nema, ljudi, nema problema, lako vam noć, želim, ne mogu više izdržim, pozdrav za sve vas, pozdrav Slobi. Laku noć, Nenade, i pozdravi Danu i hvala što ste bili na live. Nela kaže, mi imamo premium, pa Bogu hvala, nemamo reklame, nemam ni ja, i ja imam premium, Sloba nema. Maja kaže, ok, Micika, hvala, pitam zato što nisam na mrežama, ali pratim neke YouTube kanale i vidim da je jako dobro zarađuju. Pa recimo, evo, Majo, sad ne mogu da imenujem, ali recimo moj kanal ovde u Kanadi sa poređenjem kanala na Balkanu negde, neću da imenujem kanal, ali recimo imam uvid, koji ima više od 3 puta od mene subscribera i više pregleda, 3 puta više nego ja, zarađuje manje nego ja. I plus taj kanal mnogo više se daje na to, na YouTube, i što se tiče i ne moralno, nego materijalno i vremenski. Mnogo kvalitetniji nego ja, ali eto viš kako se vraća samo iz razloga gde je lociran. Tako da, opet zavisi od toga gde si, ja kažem opet, zavisi mi najviše od pregleda, ali kad imaš više subscribera, više će ljudi da dođete gleda, sve mami, sve ima svoje i sve je to osmišljeno, da je to neki začarani krug. Ja bi voljela, stvarno bi voljela više još više da se posvetim, ali tako je za sad. Ja se nadam da ste okej sa mnom, ali s obzirom da ste tu svaki live sa mnom, nadam se da je to sve okej. Ivana kaže, upravo si opet Micika, meni je, na primjer, Samardžija zanimljiv kada je u kamionu, ovako van istog nikako, neuk čovek pre svega, mada ne pišem, ima toliko pregleda, nije mi jasno. Za njega si ti mag. Mislim, ja kažem, smatram sebe, što se tiče nekog realnog života i da kažem i za sebe nešto loše da sam uradila i da nisam i da nemam neke zadrške, da vam dam život na tacnu, ali opet ne idem sad u neku baš intimu da preterujem. Nikad vam nisam pokazala gaće što sam kupila. Pokazala sam sve što sam kupila, ali vam gaće i brus nisam pokazala, niti ću vam pokazati. Stvarno, mislim, i puštam vas, dajem vam, ne da vas puštam. Ja želim da vam dam, da zavirite malte ne svuda kod mene, ali opet imam i neku privatnost. Nisam se prodala za pare, niti smatram da sam se prodala za pare. Ali neke me stvari čude, ali onda se sama sebi čudim. Zašto je to, Milice, čudi? To je virtualni svet gde ja mogu da otvorim nalog sa imenom QRZ i da gledam koga ja hoću, najveće gluposti na svetu. I onda kažem sebi, zašto se čudiš kada u normalnom životu vidiš ljude koji ne cene neke vrednosti, kojima su neke nevredne stvari ispred onih vrednih, kvalitetnih, tako da nemam pravo da se ljutim. I nisam odmah da se ogradim, ne znam da li će neko, mislim, ja Samardžiju manje više gledam i ne gledam, ne mogu da kažem, nije mi nešto lego energetski, nije za mene, ali nisam mislila na njega kad sam ovo govorila. Za praktično sa stilom sam rekla, ovaj drugi kanal na koji sam mislila nikad ga nismo ni spominjali i mislim da nema taj kvalitet, a eto ima preglede. Nemam ni ja, da kažem, editorski kvalitet, nije mi sve, ne znam kako da objasnim. Imam drugi neki kvalitet gde vam pokazujem neki život i ono što ja radim bez nekih laganja. Ja kažem, što ne kažem, ne mogu da vam kažem. Ali ovaj kanal mi nema nikakav neki kvalitet da bi imao toliko pregleda u odnosu na nekog ko se trudi. Stvarno. Maja kaže, možda zato što su im pretplatnici. Pa da, zato što imaju više pregleda sa Balkana, tako da da. Ali to je žalo, stvarno mi žao, bude mi žao. Ali opet i lepa je ta para u odnosu na plati na Balkanu. Tako da verovatno se to sve negde uskladilo.
Maja kaže, ma super su ručkice, sad ću ja boju čas da ti izaberem, samo javi kad treba. Nisam znala za live, ranije bi se uključila. Gde je Sloba? Sloba je na poslu. Inače, Suzana mi je usadila ideju da menjam ručkice na kuhinji i poslala mi neke slike i onda sam ja i tako odlučila. Ja boju tek na proleće. Ćemo da vidimo sad da li će biti bela ili ćemo pošaljiti predlog, ali i na proleće leto, kad može da se farba napolju ili tako nešto. Smilja kaže, reklame su skuplje u Kanadi pa se ovde više zarađuje. Jeste, jeste. Zalex kaže, imali su online, naručivali smo, ali šutnuli ih Amerikanci Fifth Avenue. A za Hudson Bay? Ma da, ja ne mogu, taj Hudson Bay ja znam da imaju svašta i sve. Ja sam malo bolesna kad uđem, ja znam, hoću da znam da su ovde majice, da su ovde pantalone ili da je ovde Levi's, da je ovde Adidas, pa mi izmešta, ali mi je Hudson Bay, ja dobijem napad jer ne mogu sve da ispratim i ne znam šta sam videla. Ne volim takav tip radnji, ne mogu. Tako isto, Winners manje više i mogu da prođem i onaj Marshalls, ali Hudson Bay, veliki prostor, razbacano sve svuda ili bar mi daj zimske jakne na jednu stranu, ne mogu psihički, umori me ono i psihički me zamori i onda nisam baš volela da kupila sam par stvari kod njih, ali to je čista sreća, ja sam prošla i videla i kao to ću da uzmem. Tako da nisam ih mogla nikako nisam mogla da uđem u tu psihologiju radnje, da se snađem, da kupim šta mi treba. Nela kaže, kod nas veoma dobro zarađuje devojka Lea Stanković u Hrvatskoj, Ana Zibar, ženski svet. Leu Stanković izlazila mi je, vidim da ima dobre preglede, a za ovu drugu ženski svet nisam videla. Ali nisam ni na koga od njih mislila, ovaj kanal nikad nismo spominjali. Da li bi se upuštalo u vođenje YouTube kanala da živim u Srbiji, bi li se to isplatilo ili se mora biti gigant tipa što 100.000 pretplatnika? Pa ne bi u Srbiji, nikad mi to nije palo na pamet. Nije mi do ovde, Sloba me je, to kažem, naterao za taj prvi video i sve je tako krenulo, ali ne verujem, ne znam šta bi snimala. Ne znam, možda i bi, ne znam, Matrix, stvarno ne znam. Sendo Sandy kaže, blog za gaćicu, pa jeste. A nisam, stvarno mi je to baš bez veze, mislim, mnogo, to mi je baš mnogo. I da su bar neke gaćice, nisu gaćice, nego gaćevu brežnjače neke, pa daj bre, nemojte me ovo. Imam još neke, pre neki dan sam gledala jednu influencerku na YouTube-u, ženu sa Balkana, mislim da je iz Beograda, koju volim da pogledam, priča brzo kao ja, neću mnogo pričam, da se ne provali koja je nebitno. I stvarno volim da je gledam, jer brzo tako kaže svašta, pokaže šta ima, i onda je do neke gluposti došla gde sam zatvorila ja razumem da se prodaje, ja sam u potrošačkom društvu, ja kupujem maglu koju mi prodaju, ako je to lepo, ali ovo je, znači, morat ću da snimim video ili short o tome, ili sam rekla Slobi, jednom moram da stavim slušalice, da gledam video i samo da me snima šta komentarišem. Sve razumem, sve se prodaje, svaka roba ima svog kupca, ali neke stvari stvarno ne razumem, pričat ću u nekom videu da ne otkrivam sad, a i ako kažem, znaćete ko je nebitno, kažem devojku baš volim, ali je to došlo do te granice da kupuješ, stvarno kupuješ, evo ti šolja magle i ti si kupio i kao super, eto, vidite šta sam uzela. Mislim, nebitno. Nelita kaže za oba kanala fantastična. Ne znam, nisam ni, ne mogu da kažem, nisam gledala, ali videla sam ovu Leu da je je li si Lea napisala? Jeste, Lea Stanković, videla, izlazila mi je, ali nisam gledala. To sam čitala. Micika već zna šta mislim o tebi i kanalu, ali verujem da bi mogla biti super zarađivati od YouTube-a. I Sloba mi je pre neki dan držao mi je predavanje, baš mi je držao predavanje, da ja stvarno sam imala sreće sa kanalom, da je to krenulo, evo, za godinu dana, da je to već stiglo do 8, skoro 9.000, da mi je rekao da nisam svesna koliko sam sreću imala, koliki potencijal imam, ali ne mogu da se širim ako ne dam sebe, ja sam takva. Ne mogu da radim nešto i da se okrenem iza sebe posle godinu dana i da kažem ovo ne valja.
Ja imam videa koji se meni ne sviđaju, ali ne sviđaju mi se, ja nisam bila u elementu. Ja nisam dala sebe i znam, meni to sve stoji na YouTube-u. Ali ne mogu da nešto ako nisam bar 70% u tome. Ne mogu ni da tražim od vas i da očekujem nešto ako ja nisam zadovoljna s tim. Znam da može mnogo više da se zarađuje, ali mi treba, ja opet kažem, ajde da pregrmim ovaj period nove godine dok prođe ovi praznici, dok prođe ovo s kućom, da vidimo kako, da budem sigurna, moram finansijski biti sigurna. Nisam ja sama, ja imam 2 dece. Pa ajde ja da sam sama pa ću da jedem 1-2 put dnevno danas, razumeš? Ne mogu baš, ne smem toliko da rizikujem. Znači da, eto, prođe malo što kažem ovi praznici, što Kanađani lude da se odradi to što treba, jer ću da radim dosta u narednom periodu, da krene ovo s kućom, da vidim kako ćemo da krenemo, da ja samo malo psihički mogu da se opustim i da vidim gde sam. Baš malo mi vremena treba još i da vidim onda koliko mogu još, ne kažem ja da ne dajem sebe, ali mogu mnogo, mnogo više da se dam. Letinu mamu poznajem, predivna porodica, komplet, a ona mlađa, lepa, kulturna, pametna devojka. Lansirala je i svoju liniju garderobe, ima lokal u Belivilu. Super, super, svaka čast, svaka čast. Valerija kaže, za druga mesta ne znam, ali kod nas u Mitrovici je tako. Većina ljudi odlazi u Lidl i tamo su gužve od ranog jutra. Lejnu mamu, dobro. Suzana kaže, za kuhinju mislim da je ovako baš lepa, sve se uklapa, samo da je osvežiš, moja je svetlo siva, poslije ću ti sliku. Dobro, dobro, može. Ivana kaže, ja ne znam da li neko gleda Dejana Dragovića, ono se jednom rodi. Ja ga gledam, bacim pogled s vremena na vreme i mislim da je on iskoristio svoj trenutak jako, jako dobro. Jako dobro iskoristio, kvalitetan je momak i dobro i pametan, pre svega pametan, namazan, pozitivno za život. Iskoristio je, tačno je znao trenutak i svaka mu čast. Sad, da li se s nečim slažem, ne slažem, to je opet druga stvar, ali bacim pogled i pogledam. Bacim pogled i pogledam, ali poklopila mu se zvezde i znao da iskoristi trenutak. Eto. Kaže Sloba, opet Sloba kriv, ne znam šta sam ga krivila, ali ajde. Lea ima preko 86.000 pretplika samo na YouTube-u. Pogledat ću je, baš ću da je pogledam, a i baš ću da napiše. Ali izlazi mi ona. Lea Stanković. Sendo ode leći, laku noć. Laku noć. Sendo i hvala što ste bili s nama. Mika kaže, hoće li Sloba da aktivira njegov kanal koji već ima? A Sloba hoće. Sloba hoće, ali sam ga ja opteretila mnogo. Nisam se ja opustila, ali jednostavno nemam vremena za neke stvari da ja preuzmem od njega koje on radio za mene. I skoro sam mu isto jedno jutro rekla, mi nismo sad kao cici, mici, pa sve nešto tepamo i tako. Mislim, nismo ni takvi ljudi, vidite kakvi smo. I koliko puta ja ne da lupim, nego kažem da nije čovek moj život i da se nisam zaljubila na prvi pogled, nego smo se upoznali, zaljubili i onda je postao čovjek mog života kad smo sve neke stvari životne prošle zajedno. Nemam šta ja vama da pričam priče. Zna se kako ide bračni život i kako se živi i kroz šta se sve prolazi i mora se prođe i treba. I onda sam ja jedno jutro, ja mislim da je to kao, nije moj maksimum, ali kao lepih reči je da sam ja njemu rekla, tako sedim i razmišljam i gledam ja. Sad ja više YouTube ne gledam možda kao vi što gledate mene. Ja opet gledam 1000 nekih stvari sa strane kad gledam neki video i slušam. Malo mi se promenio pogled na YouTube. I ja kažem njemu ustao i kažem baš, pa znaš gde bi ja bila sada da tebe nema i da me teraš i da mi pomažeš i sve da radiš što radiš? Pa ja bi bila možda na 2000 subscribera i imala pregleda kao 500 po videu i to bi to tako stalo. Niti bi imala opis kanala, niti neke naslove, niti opis videa, niti 100 nekih čuda koje ja nemam pojma, koje njemu oduzimaju vreme. I to je sve što sam, gde bi ja bila, ne bi bila nigde da nemam tebi, to je sve što sam ja rekla. Ni hvala ti, ni ništa, ali dobro, mi smo takvi, to je u suštini hvala ti i na podršci i na svemu. Tako da nema njega i samim ti ga zarobim za mene, gde bi on trebao možda se da za svoj YouTube kanal, ali bit će, ja mislim da ću polako, eto kažem opet, malo mi vremena treba da se
psihički i materijalno vidimo gde stojimo, kako stojimo, da te neke stvari budu sigurne da bi ja mogla da se opustim, da preuzmem od njega dosta tereta koji on radi za mene, da bi on mogao, eto, da se posveti svom kanalu. Maja kaže, Micika, nisi se usudila